Ćao. Dobrodošli u novu epizodu Insert Coin podcasta. U ovom podcastu pokušavamo da odgonetnemo šta je sve potrebno da se jedna video igra napravi, objavi i da postane uspešna. Pratite nas na našem YouTube kanalu, uradite subscribe i lajkujte nas. Svaka podrška nam zaista puno znači. Za sve oni koji žele da nas slušaju dok se voze kolima, dok treniraju, dok se voze prevozom ili rade bilo šta drugo po kući, možete nas slušati na svim popularnim audio platformama. Svi linkovi su u opisu ove epizode. Za oni koji žele da nas podrže putem mesečnih donacija, otvorili smo Patreon nalog i na taj način možete da dobijete pristup novim epizodom Insert Coina dva dana pre nego što ih javno objavimo na YouTube kanalu. Takođe, za sve Patreone pripremamo i razne ekskluzivne sadržaje koje neće biti javno dostupni ni na YouTube-u, ni na audio platformama za slušanje podcasta. Takođe, imamo i PayPal nalog za sve oni koji žele da nas podrže jednokratnim donacijama. Svi detalji nalaze se naravno u opisu ove epizode. Ovog puta imamo dva sjajna partnera koji su odlučili da podrže Insert Coin. Kao što vidite po ovom mega cool svetlećem panelu, to je Craft pivara Dogma i njihovo hop-top od pivo, IPA, zaista odlično, predlažem da probate. I naravno, tu je Dečko Car, najbolje majice u gradu, sa fantastičnim dizajnom. Posetite njihov website dečkocar.com ili svratite do njihovog šopa u Gračaničkoj 16. Uživajte! Sa nama je Ivan Branković. Ćao. Ćao, ćao. Pisac, scenarista, game designer, level designer. Ćao. Pa pazi, kako bi rekli, ono, jack of all trades, but master of none. U stvari, master sam jedne, sam master dramaturgije, tako da sam master jedne stvari, ali dobro. to, carski. Približi se ovo malo majke. Okej, okay, važi. To, cool. Eto. Pa dobro, od čega ćemo da počnemo? Od pisanja? Pa možemo, zato što nekako je pisanje to što je mene dovelo u stvari, dovelo me u gaming. U stvari, kažem, mene dovelo u gaming to što sam od uvijek volio igre. Ono, ja sam igrice igrao kako sam bio mali, znači to je neka pasija koju ono, cijela naša generacija kapera mi imala, ja sam baš je imao, tako da... Jesi išao buvare? Bilo je to u tvoje vreme? Šta? Buvare, ono, automati i kako ostalo. Kako nisam, ma ne, bio je jednogodišnji Luna Park. Aha. I ja sam igrao igrice tu, znači žetone, dok god nisam bio toliko znojav da sam morao da me preslače. Ono, a prve igrice sam igrao, bio sam klinac skroz i majka mi dovede na more i onda ono mene podigne do automata da ja mogu da udaram i da lupam. Ja sam tad još bio fasciniran, tako da ono, sve pokazivalo, čak i tad kad je u to vreme sve to smatrano za, ne znam, nijaš, mislim da skoro sve to smatrano za ono zezanciju uopštu, sam ja otprilike pokazivao, ok, tim li ću ja se bavim, znaš, kao, to će bude moja karijera. Ja se sjećam, svaki put kad odem negde na more, prva stvar, kad uđem u apartman, sobu, gde god da smo, prva stvar mi je bila da nađem gde postoji igrice, da nađem buvaru. Apsolutno. Znači, to je bila prva stvar. Sjećam se, jedne godine smo bili nešto u Grčkoj i kao dolazim tamo i ok, kao sad, i to je neki kamp bio i smestili smo se, rekao idem ja malo se prošetam da vidim, imao sam možda 10 godina i nađe neki mini tržni centar gde je neki restoran, mi smo to posle i klopali, ali unutra je bila ogromna igranica sa najbolje, znači sve najbolje igre koje su bile kod nas, koje si ono, naš jedna buvara ima, ne znam, lupam, Shadow Dancera, ove imaju, ne znam, Bionic Commando, Cadillac Dinosaur, svego, Toki, čudo. A ovde si sve tu imao na jednom mjestu, ja bukvalno sam ovako, nisam mogu da verujem. Čak smo bili sa nekim, ono, šira neka porodica, to je porodične, ono, bilo nas je recimo 30-40, znaš, i brate, znaš, ono, ja klinac, tu sam bio među najmlađima i onda, znaš, evo ti da imaš neki dinar, i onda svaki dinar u džep i u buvar, šao. Ne, ovde u Valjevu je bio Luna Park je dolazi, vlasnici Luna Parka su mojim ocem, ovo je dobri drugarin, su meni uvijek davali žetona koliko ja hoću. Wow. I to je bilo, znači ja sam bukvalno krepadnem s nogu igri, samo se igra igrice, znači uopšte nije mi interesovalo ni ono, kako se zove, ni autodrom, ni ovaj, kako se zove, ringi špilene, samo tamo da je buvara i to roke do preko sutra. To. I od tad sam ja sam još tad ono kao, uvijek mi bilo zamišljeno, zamisli ja da to pravim. Zamisli kad bih ja kao, to je prilike kao, ono kad pogledaš film kao klinac i da kažeš ja bih volao da ovde glumim ili da snijam ili da budem deo te cele priče, znaš kao, neki ljudi, kako to kažem, imaš ono ljudi koji jednostavno to pogledaju ili pročitaju knjigu i nikad ne zamisle svoje ime na toj knjizi u nekog dana
ili poslušaju muziku i ne, a imaš ljudi koji vide prvi put u životu neki koncert ili spot i kažu da, hoću ja da budem, znaš, hoću ja da budem tu, znaš, kao, hoću ja da budem deo toga, hoću ja da provam tako nešto. Ono. Da, carski, carski. Ovo, dobro, i ti si onda ušao u pisanje. Pa da, jesu. Ja, to je bilo prvo što bi, recimo, da, taj neki praktični uvod u game development, da pa kažemo, da. Je bilo pisanje. Jel? Pa da, ja sam radio u otvorenoj knjizi izdavačkoj kući nekoliko godina i kao prodavac, i kao urednik, i kao prevodilac, imao sam prebio sa nekih 7-8 romana iz zbirki priča sam tu radio. I nekako spontano, ja sam volio da pišem priču i pisao sam od kako sam bio ono klinac i srednjoškolac i spontano sam napisao, tako spontano se desilo, bukvalno napisao sam svoj prvi roman, Prometejev dnevnik, koji je upravo otvorena knjiga gdje sam Milete i radio izdala. I roman je krenuo da prolazi jako, mislim, dobro. Ja iskreno nisam ništa u sredi očekivao. Hteo sam da izbacim to iz sebe i da ono kao, eto. No, kreativni naboj. Ispunim jednu od tih svojih želja klinačkih da završim na koricama knjige. Ono, u enciklopediji nekoj. I to je sve krenulo super i onda je, znaš, to je u pitanju ono, naučno-fantastični thriller itd. I onda mi je drugar, Nikola Rakić, koji je tad radio za Apex, mi smo se nešto čuli, on je rekao, pa kao čekaj, nama trebaju scenaristi, ti si napisao knjigu, ti si već ono kvalifikovan, manje više, mislim, šta kao, šta te pričam kako se piše priča, mada to, ističemo do toga, potpuno su različite stvari, i onda sam ja otišao odradio test za Apex, mislim, kao bilo ko drugi, mi sam rekao, slušaj, evo imaš narrativ dizajner, nisam u tom trenutku ni znao da postoji tako neka pozicija, ajde kao, ono, da odradiš test, uradio test na razgovor i kao primljen sam i počinjem da radim u industriji videoigara. Ja sam bio u fazonu, znaš, kao, jel ovo realno, znaš, kao, jel ovo stvarnost ili nije, znaš, kao, šta se to dešava. Međutim, jako je to bilo meni, ja kažem, ja, strašno emotivno i strašno sam se to shvatio super i kido sam se i trudio sam se i onda sam to, i do toga ću doći, došlo do toga da jednostavno ako ćeš da radiš u ovoj industriji, moraš da budeš apsolutni fanatik za to što radiš, tako da, i onda kaže, kad sam krenuo jednostavno, eto, knjige su mi ubacile, pisanje mi ubacilo u drugu vrstu kreativnog pisanja, onda sam shvatio da to što sam ja napisao roman ne znači ništa u tom svetu videoigara, ne znači ništa u stvari za iskustvo pisanja scenarija za video igre, odnosno narativa, kako se to zvalo, ali u stvari opet s druge strane ima veze, jer u osnovi je osnovna priča ista, ali sam eto, uletao sam tu i od tada sam krenuo, eto, tada sam u gamingu i to je bilo pre nekih 6 godina, koji možda ima i malo više, ne mogu više, ne brojim, u nekim trucima u životu zaboriš oko godina. Prestaneš da brojiš, da, carski. Na što možeš da brojiš, okreni se malo ovamo, i priđi ka sredini, majk treba ti bude još malo bliže. Sam ovako da vidim. To. Cool. Zato što se osjećam, znači ovako sam bukvalno sad sedem. Da, znači bukvalno sedi kako ti najviše. Da, okej. Okay. I znači, znači to je ona faza, znači možeš da sedneš, se zavališ, možeš prekrstiš noge, možeš se dođeš, dobro. Samo ne bodeš majk i ono, on ti pomaže da držiš fokus, to je to. Okej, tu mi je, okej sad. Čuje se ludilo, to. Dobro, ajde, pre nego što nastavimo dalje priču, misli za pivo? Uvek. Može, čekaj, dogma, čekaj, ekipa. Čekaj, jel, vi mislite stvarno da u game developmentu rade ljudi koji ne piju, pa to je nemoguće, ni u onoj kreativnoj industriji, znači ne možda nađeš tako nešto. Pa pazi, to je bio jedan od ono, ideja vodilja kome, recimo, da se obratimo za neko potencijalno partnerstvo, mislim, to je okej. Okay. Dogma realno koje pravi odlično pivo i ono, svi znamo da posle dobrog rada na igri uvijek gotivno petkom ili bilo kojim drugim danom otići na pivo s ekipom. Pazi, nekad i ponedjeljkom ujutru, ako čekate bilo da izbaciš do podne, a stisnu si sa ono gomilom taskova i onda ajde popijemo koje, ako ništa, bar nas boli uvo što nas svi gaze, da se sredimo. Da ispraviš oči malo, ono, neš, kao ujutro, onda kao možda radiš, može da se radi. Carski. Pa mi smo se šali da ono kao fioka game designer u fioci da game treba da stoji flaša vinjaka za svaki slučaj, mislim. Da, ne, Bože. I da proslaviš i da za prvu pomoć kad već pukneš ono od svega. Ono. Carski. I isto tako, dečko car, mislim, generalno ono, genijalan dizajn, streetwear, tu su od 2001. godine, stvarno fantastična ekipa,
Imamo majicu za tebe jednu. Ja, hvala vam. Ovaj, to već znaš vjerojatno, ovaj, video si. Video, nisam znao, eto sad. Ovaj, sad. Nisam znao, eto, eto vidiš. Šta mi se, ne, video sam. Video si kod koja te, da. Dečko car i ostalo stvari znam, ali nisam video, da, nisam to skapirao kod koja te. Da, da, ovaj, to je majica za tebe. Pogledaj samo, da li je, to je L neki. Pa sad, ne znam da li sam ubao veličinu. Ako nisam, menjat ćemo, mislim. Pa možemo da vidimo posle, ne znam da li da. Meni, da li može preko mog stomaka više L da se spakuje, pazi, pre nekih... E, pre nego što sam počeo da radim u gamingu, sam mogu da obučem L. Sad, ovaj, sad kad ne radim više u gamingu, sad kad radim u gamingu, ne mogu nikako, ono... To. Premošljava sad sve više ide ka XL, pa ka 2XL, da što daš. Imamo XL, tako da, ovaj, ok, sredit ćemo, nije frka. Ovaj, pa ništa, živeo. Ajde, živite. Dobrodošao. Bolje vas naša, hvala. A, jes, dobro. Ovaj, dobro, znači pisanje, ti si napisao svoj prvi roman. Da, to je bilo. Šta je to bilo? Koja je tema? Ono, ukratko pričaš, mislim, šta da, bi... Da, naravno, šta je bilo? Pazi, iskreno meni se onako... Stvari, izvini, prvo što kreneš, otkud ti ideja da napišeš knjigu? Pa pazi, tebi si... Ideja za temu, to pa, mislim. Da, ali ideja tebi da napišeš knjigu, to ti je... Nekako onako ima želju da nešto izbaciš kreativno. Ja sam pre toga i svirao u bendu, ovaj Bruce Wayne i tako da vozio sam. Te neke kreativne stvari, onda imaš želju da nešto izbaciš i da uradiš. I, roman je malo kompleksnija stvar i ja sam pre toga uspeo da napišem kratke priče, malo duže priče, ali nikad nisam uspeo da se uhvatim s tako nekom kompleksnijom formom. I nekako neko duže vreme se to kuvalo u meni. Ja sam duže vreme razmišljao ono, da napišem knjigu. Razmišljam da pišem neki thriller, jako volim stil Davida Morella, Roberta Ludlama i tako ti old school thrilleri koji su pomešani sa nekim malo teorijama zavere, malo fantastikom, malo ovim, malo onim. I u jednom trenutku, ja mislim bukvalno da sam se ja vraćao kući od nekle, kao što to obično ide, i jednostavno u jednom trenutku mi je pala ideja, pala mi ideja za kraj romana, da. Pala mi ideja, pala mi ideja prike za ideju da hoću da pišem knjigu o tome. Znaš, kao imao sam ono u glavi konačno o čemu se tu radi i kao ajde da počnem. I onda to prvo pisanje bilo učenje, mislim. Jednostavno ti nemaš za kreativno pisanje manje više, mislim, bar ja to u tom trenutku nisam znao. Ni za kakav, mislim, svi kursevi koje vidiš, svi savjeti koje ti čuješ od bilo koga, malo vrede kad se ti sam uhvatiš sa tim, jer ti kad se sam uhvatiš sa tim, ti opet neki svoj ritam radiš, neki svoj sistem, nešto svoje. Kako govori Danilo Kiš, pisanje je umetnost brisanja, ne umetnost pisanja. Umetnost skraćivanja, umetnost da ti znaš šta je bitno, šta nije bitno, gomile teksta koje baciš, gomile priča koje skapiraš, tek kad ih napiraš, da pišeš do kraja, skapiraš, u stvari to nema osnovi. To je tako bila na zanimljiva onako borba. Ja sam to radio potpuno amaterski, potpuno dok sam radio u izdavačkoj kući, to sam radio nešto paralelno, ja sam hteo, eto, ono, hoću da napišem knjigu i to je to. I šta je tema? To je naučno fantastični roman, zove se Prometejev dnevnik, koji je onako bazirana, je priča koja se dešava u dva, tri vremenska perioda i generalno prati priču o tome da li je Prometej i gomila bogova iz legendi u stvari su bili stvarna bići, u stvari su bili vanzemaljci koji su stvorili ljude. I generalno priča se dešava današnjem vremenu u Beogradu, u stvari u Beogradu i u Parizu i tako dalje, gde jedan čovjek dolazi do nekih tragova koji ga vode dalje i dalje, u stvari povezuje sa tom pričom iz prošlosti i povezuje sa tom pričom o tom nekom Prometejevom dnevniku, odnosno posljednjem zapisu tog vanzemaljca ili bilo koje osobe, odakle je sve to krenulo. I tu sam se malo igrao, sam se sa dekonstrukcijom mitova, sa dekonstrukcijom istorijskih događaja. Sam ja neke određene istorijske događaje pisao, pa ih onda začinim sa određenim stvarima. Jer evo sad ću da citiram nedavno preminulog Zorana Stanovića, čovjeka koji je preveo Tolkiena ovdje u Srbiji, praktično doneo epsku fantastiku, da ne kažem učinio i čak i mnogo za celu scenu fantastike. On imao jednu rečenicu kada je rekao: teorije zavere su super stvar za romane, za igrice, za filmove, ali jako loša stvar ako postanu patologija.
Tako sam ja pratio čito njegov uzeo sve te neke priče, namjerno ih menja, namjerno se zezio i napisao sam jednu avanturističku priču, jedan Indiana Jones thriller. Mislim, i to mi je bilo super, je ta forma je prilično, po znacima navoda, lagana. Nije lagana, ali je jednosmerna, jednostavna, slobodna je, nemam, nisam ja nikad se sad nešto opterećivo, sad ću da pišem neku veliku filozofiju. Nisam ja prvo niti u godinama za to, niti mislim da ja sam toliko pametan da sad je neku filozofiju pretjeranu pišem, niti, i najbitnije od svega, mislim da ne možeš da, ne treba odmah da zagrizeš veliku stvar. Znaš, uzmeš nešto što je okej i što može da dovedeš do nekog dobrog, neke dobre stvari i to furaš i pišeš. I to furaš i stvaraš. Znaš, ne možeš ti sad, i u gamingu, ne možeš ti sad da uzmeš pet ljudi da napraviš AAA igru. Ne možeš da napraviš sa pet ljudi Fallout ili Borderlands ili tako dalje. Ali možeš sa pet ljudi da napraviš sjajnu mobilnu igru gdje će bukvalno da vidiš otprilike kapacitet koji ima i sa tim kapacitetom koji imaš da napraviš ono najbolje što možeš. Da, pa da, ima smisla. E, tako da sam ja pratio to. Ja sam rekao, okej, meni je kapacitet otprilike da, okej, napisuju neki moralovski thriller, to mogu. Ajde vidimo, znaš ono kao, ajde sad da uronimo to i da ono zaplivamo i da ono vidimo što se dešava dalje. To, carski. Dobro, ti si napisao to, da. To je izašlo. Da, to je izašlo. Jesi imao neki feedback od čitalaca, negdje, ili izašla nekad negdje recenzija? Jeste, gomila recenzija izašlo od, ne znam, od Pavla Zelića koji je pisao za kom je drugar, inače koji je pisao za razne ono portale, Autostop Pritske vodička fantastiku izbacio, u Danasu je čak, mislim, izašla recenzija, gostao sam po dosta televizija, kažem, jako je dobro prošlo. I dan danas ta knjiga drži, prvi roman drži oko 4 ocenu na Goodreadsu od 5, što je super, ono već drugo izdanje je prodato i sad negdje bi spremao neko treće izdanje. U međuvremenu sam ja napisao projekat Herkules koji je nastavak Prometejevog dnevnika i krenuo sam da pišem treći deo, najvjerojatnije ga nikad neću završiti, razlog toga što je projekat Herkules, evo da spoilujemo svima, spoiler alert, završava se time što vanzemaljci oslobađaju smrtonosni virus na zemlji. I to je napisano 2014. ili 15. Sam to napisao i pošto nisam završio pre 2020. mislim da je jako neukusno i bez veze ubacivati takvu priču koja bi se dešavala sad za vreme korone i... Ja trenutno to tako smatram. Trenutno ne piše mi se na tu temu, pre bi nešto drugo, nema veze. Ono da, mada mogla bi da bude dobra katarza za preživljavanje ovog vremena. Pa da, jeste, ali sam ja nekako krenuo sam još to pre, i onda je počelo sve, onda se umeđu vremenu mi je došao i master rad i gomile projekata kojima ćemo tek da pričamo da. I sve ostalo, i onda je bilo u fazonu, ovo mi je, znaš, kao ovo ću nekog trenutku možda nekad završiti, ali kao i da ostane na dva dela ok, jer sam ja namjerno pisao kao... Pa da, možda pređeš nešto drugo, mislim. Pa da, ja sam već uveliko prelazio nešto drugo, mislim, između projekta to. Herkules i sad imam dva romana i scenariju za strip i šta je već sve ne... Još do toga da nismo ni stigli do toga. Da, carski. Dobro, znači, to je, ok, knjiga je Prometejev dnevnik, je li tako? Da. To je izašlo i ti si i dalje nastavio da radiš u izdavačkoj kući i onda si krenuo da pišeš drugi deo. Pa ne, ja sam krenuo... U to vreme ili je nešto se drugo desilo? Pa počeo sam da pišem drugi deo još tad. Mislim, ja sam završio sve nekim otvorenim krajem. Poenta trilera, bar ja što volim kod trilera, i uvijek napraviš cliffhanger na kraju, posljednja rečenica, posljednja scena, posljednji par stranica obrne priču donekle, uvijek otvoriš da može se nastavi dalje. Naravno. I kako kaže Dika Stevanović, moj drugar, pisac Dimitrije, jedan divan lik, on kaže uvijek kao, to kad kažeš da nikad nećeš nastaviti, to može da ti se desi jednom i onda sljedeći put ponovo nastaviš da pišeš, zato što si znao da ćeš da nastaviš nekada. Ono. Da. I to se meni desio. Ja sam poslije prvog dela rekao, ne, to je ta priča, ja ću sad nešto drugo, onda je prošljeno 3 mjeseca i ja sam već počeo da pišem koncept za drugi deo, jer sam u stvari, ja sam već u prvom znao da će biti drugi deo, ali da. Nisam sebi htio da priznam tako nešto. Međutim, to se sve onda poklopilo, ja sam jednostavno nastavio da radim u izdavačkoj kući, umeđu vremenu, jel te to se desilo, da sam dobio ponudu, dobio ponudu da počnem da radim u Apexu i prešao sam u Apexu u kancelariju u Beograd. I onda paralelno sam krenuo da pišem drugi deo. Znači, drugi deo izašao neke 2 godine kasnije, tako da 2015. Izašao drugi deo.
I drugi deo isto prošao super. Mislim, bar za mene prošao super, ono, proda tiraž, gostovao sam po manje više svim ono, konvencijama od Beokona, Festivala Epske Fantastike, Gamescona, svih mogućih ono, festivala koji su bili ovdje konvencije i tako dalje. I od desetina, ne znam, promocija od Kostolca, Novog Sada, Kladova, Valjeva, svuda gdje smo, ono, smo išli. Uvijek je svuda bilo sjajno, mislim, stvarno, ono, kažem, ja... Znaš kako dođe to? Dođe ti ovaj, nekako u dubini duše želiš kad pišeš nešto da imaš neki ono, pozitivan feedback od ljudi. Da. Ali ne smiješ nikada da se oslaniš 100% na to da će toga da se desi, jer onda ćeš postati jednostavno obražen čovjek koji će samo da misli da si ti da pretjerano mnogo znaš. I ja kad sam napisao knjigu, odnosno sam napisao, ok, naravno u dubini duše želiš da to svi vide, želiš da se to čita, želiš, naravno, mislim, kao što svako ko napravi jednu pesmu u životu bi želeo da nastupi na Vembliju pre 100.000 ljudi. Ko to kaže, ko to ne prizne, on laže. Znaš, svako ko je snimio jedan kratak film u životu bi želeo da dobije Oscar, ali kaj je sad Oscar, ali da neku od najvećih nagrada dobije u životu. Ja sam snimio 60-sekundni ovaj film i već sam sebe zamišljao kako prihvatim nagradu i šta ću sve da kažem. Tako upravo to, kažem ti. Ali mislim, to je zdrava neka, zdrav entuzijazam. Da, pa to je to. Znaš, ono, kao, to je to što bi želeo, ali opet ne smiješ ni sam sebe da umisliš ono poslije snimanja da si ti sad ono nešto tu. Pa to. I to je sad malo, znaš, kad izdaš i počeo stižu pozitivne kritike, onda si malo si u fazonu, jer ja sad treba sad sebe da hvalim ili ne treba, ili, znaš, kao, šta sad, bukvalno to. Znaš, meni pa dobro, to se treba bude drive da uradiš sljedeću stvar. Pa da, to jeste. To je ta energija koja te hrani. Ono. Pa da, onda ti kaže neko, onda ti u stvari shvatiš da ja to radim, znači, ok, ja to otprilike znam da ima radim. Ima smisla, da. Ima smisla, ajmo da guramo dalje. Znaš, ajmo dalje. I najlepši moment u pisanju. Ti od pisanja ne možeš živiš. Dobro, da, to sam tada pitao u nekom momentu da li je to nešto čega bi moglo se živi. Ne. U Srbiji ne, sigurno. Ma ne, ni u Srbiji, ni preko. Ajde da se ne lažemo. Okay. Znači, da se ne lažemo, 90, mislim, sarađivo sam i pisao, poslije mi do toga, mislim, i do Dark Horse komiksa i tako dalje. Ja ti garantujem čak i scenaristi Dark Horse komiksa ili tako dalje, oni možda žive od svog pisanja zato što pišu milion stvari drugih. Ja sam živio od pisanja, što sam pisao za igre, za ovo, za ono. Ali konkretno od romana, ako 1% pisaca živi od toga, ok. Ali, znaš kako, ne baviš li ti pisanje da bi zaradio pare. Ako ćeš zaradiš pare, odeš i studiraš pekaru. Ekonomiju. Studiraš ekonomiju, no. I baviš se time. Ako ti je do para, ok, nema problema. Ovdje u pisanju najlepša stvar koja se meni ikad dogodila je, i to je prvi put kad se dogodilo, ja nisam znao kako da reagujem, dan danas ne znam kako to da reagujem. A to je bilo kad izašao Prometeja dnevnik i posljedno 6 mjeseci, da li je bio sajam knjige, da li je bio neki festival knjige, nešto bilo. I ja sam tu bio na štandu i prišao mi je na osobi kao, moram da ti kažem, pročitao sam tvoju knjigu, ona je fenomenalna, meni se mnogo svidjelo, kad će sljedeće nešto napišeš? Ja to se u prvi put vidim u životu. I sad ona je osjeća, znaš, jedno kad ti kažu neki prijatelji, rodbina, koliko godina i bili iskreni opet kričkom, negdje u dubini mozga ti pomisliš, pa kao, znaš, oni su možda malo fini zato što me znaju. Da, ti koliko neko, su oni kritični, ono, zaista. Kritični. Da. Ovdje, znaš, na sred sajma knjiga ti priđe čovjek ono, i kaže ti, jao, meni se mnogo svidjela tvoja knjiga, ono, izgrli te bukvalno što si mu ono... I onda kao, onda znaš da pravdeš pravu stvar. Da, sjajno. Znaš, onda kao, čekaj, nekome sam doneo zadovoljstvo tih 10-15 dana koliko mu trebalo da pročita knjigu. Ja ono, pišem te brze, lake romane, znaš, ono, 200 strana i kratke rečenice, to super, pročitaš za 7 super. Dana i čao. Onda me čekaš 3 godine da napišem nešto sljedeće. Znaš, i onda kako su se to ponavljali, kako je to postalo sve češće i češće, to je nekako ta hrana koja ti treba. Znaš, navuče se na to. Ono, navuče se na to da si, da daješ ljudima sreću i da ti ljudi vraćaju tu svoju sreću i to je nešto, to je taj najlepši osjećaj koji imaš. To je taj osjećaj kad si video si nešto svoje što si izbacio, to nešto svoje što si izbacio imalo neki eho, nešto je nekom izazvalo. Da, znači. Mislim, to je velika, velika nagrada, jer ti imaš kreativni naboj koji te tera da ga izbaciš napolje i velika je stvar uspjeti da se to desi. Znači, ti si imao naboj i ti si bio dovoljno disciplinovan da taj naboj pretočiš u delo i da to dođe do
da kažemo, krajnjeg korisnika, to je čitaoca, i da neko pozitivno odreaguje na to. Mislim, to je ono, ceo krug urađen. Da, ceo krug urađen. Veliki respekt. Da. Pa da, ceo krug urađen, još i tad je nekako mi otvorilo i vrata ka književnoj sceni, znači ja sam počeo dosta da se družim sa tu piscima fantastike kao što su, ne znam, Goran Skrobonja, Aca Tešić, Miloš i Nebojša Petković, Pavle Zelić i tako dalje. Ja sam u to nekom krugu, ja sam već njih poznavao, ali sam tu već, ono, više nisam bio neki tam urednik iz izdavačke kuće, nego sam sad već bio kolega pisac. I to mi je bilo isto sjajno, znaš, ja sam ono ko klina čitao Skrobonjene priče u Zabavniku, razumiješ, da sam u trenutku sedim i pijem pivo sa njim, da razmišljam, pa gde si ti, šta ja sad radim, šta ja, znaš, kao, gde si ti došao, razumiješ, šta ti sad sediš ovdje? Kako ovo? Ne, tu je vrhunac bio Miloš Petković, ovaj, naš sjajan pisac iz Niša, kreativno čudo čoveka, mislim, ovaj, sjajan drugar, on je pre par godina, preno 4 godine otprilike, napravio ideju da nas 10, 15, 20 ono, pisaca fantastike organizuje, napiše po jednu priču koja je vezana za homoli, da učestvujemo na manifestaciji. Da, vezana za homoli istočnu Srbiju. Okay. Kako god, šta god je, samo da se negde dešava tu i da je neka fantastika. I da ja imam priču koja se tamo dešava. Ladno. E, povezujte sa Milošem, što će vam praviti još koju zbirku. Znači, bila ideja se napravi zbirka. Da. Koju je opština Kučevo podržavala, objavila, mislim, ono, i to je kao homoljski motiv, oni su htjeli napraviti tradiciju da svake godine objavi umjesto nekog kataloga o kraju, mislim što je super, objavi zbirku priča gdje će domaći pisci da objave tako neke priče koji su ono i fantastika i nisu i šta god, razumeš tu. I mene on zvao, između ostalo, kao ćeš da napišeš priču, naravno, rekao, hoću, mislim, šta mi to, ono, kao sedim, iščukam, ono, 20 strana priče, imam ih, ono, naštekan i koliko hoćeš. Ja sam ono došao i tu je, znači, u toj zbirci su Ljubar Rašamović objavio, Uroš Petrović, Pavle Zelić, kako se zove, Deksa Stojljković, Vlada Kecmanović, i sa svima njima tu na promociji, idemo svi zajedno, se šetkamo, ja, no, a ja se osjećam kao ono što kaže zebra na Brionima, razumeš, znači, nemam pojma, otkud ja sad ovde. I onda kad skapiraš da to nisu igrali kod sebi, onda kao znaš, ok, tu si došao si negde i kažem, to je to ono što te hrani, znaš, nemaš ti nikakvu materijalnu... To je nagrada, da. Nikada, znači, evo da ti kažem, za sve knjige, znači sva 4 romana što sam napisao, ja ako sam u životu uzeo pare, ma nisam uzeo pare da, ukupno nisam uzeo za bolji monitor, eto, ukupno od svega što sam ikad prodao. Da. Ali nije mi ni trebalo, znači, ja sam radio svoju priču, ne radim zbog toga, to je nešto drugo, to je totalno nešto deveto. To je ono što mi je, eto, da nisam napisao, ja se ne bih sedeo sad ovdje s tom da pričam o igricama. Verovatno, znači, da. Meni je, u stvari, da. Su knjige praktično bile neki vrsta, ono, ulazne karte u svet gaminga, ono što sam od uvijek želeo da radim. Sam si sebi napravio portal. Pa da, ovdje su mi ulazi na master, na dramaturgiji i ostale stvari, jednostavno, to je po meni. Ako će neko da piše i treba tako da se fokusira, da uradi zbog sebe i da uradi ako želi se baviti u kreativnoj industriji, super je pisati kratke priče i kraće romane, jer ako se bavi scenarijom, to je nešto ono, vrsta scenarija, vrsta priča koju ti vrsta projekta koji ti možeš uradiš manje više sam. Znači, možeš uradiš manje više sam, možeš dobiješ manje više sam i možeš sam više sam da staviš u portfolio. Sve ostalo traži timski rad koji treba da skupiš tim, treba da džabu, bla, bla, bla. A svi mi imamo vjerojatno ono, pun hard disk nezavršenih projekata. Mislim, i do toga ćemo doći. Imam i ti da ti ne pričam koliko, tako da. Ja sam trenutno na projektu broj 26, kom sam posvetio najviše pažnje. Projekat pisanja, nijedan projekat nisam završio za sad. To ti kažem. Neke sam doterao do kraja, ali nijedan nisam završio. Znači, ja sad tebi da pokažem, bilo šta od toga, ništa od toga nije završeno. Da, manjak vremena, manjak entuzijazma u određenju, znači, to ide u amplitudama. Jednostavno, napalim se i onda samo to radim i ništa drugo ne radim. Bukvalno na telefonu sedim i kucam priču, scenariju, šta god, da bih onda u nekom momentu se nešto drugo desilo i onda bih to ostavio i onda to opet uzmem posle nekoliko meseci i tako. Nemam fokus, nažalost, pored svega što radim. Nemam pojma. Ali mene, priča sa tobom mi daje dodatni polet da se vratim nekim svojim radovima, da kažem,
u toj sferi. Pađi, ako je tako, onda super, onda sam opet ispunio. Šta ne, je, apsolutno, čekao si mi ono, dao si mi boost ozbiljeno. Pađi, šta je poenta pravljanja videoigara i uopšte industrije zabave? Ja to sad zovem industrija zabave, da li je to pisanje, bilo koje kreativne industrije. Da. Ti, kako bi to rekao moj drugar Mlade Levnajić, teraš ljude da luče hormone sreće. Znaš, da, kao, poenta je da ti teraš ljude da katalizator. Pa to, da si ti neka vrsta dopaminske injekcije koju njima daješ, da li kroz knjige, da li kroz igrice, da li kroz escape roomove, da li kroz bilo što radiš. I to je ono što je lepo. Znaš, to je ono što, jer kao sutra ćeš ti da kažeš, ok, čime se bavim, bavim se neče lepim. Znaš, deci kažeš, e, čime ti se bavi tata pravi video igrice, pa misli najcool tata na svetu koji postoji, misli apsolutno, znaš kao. A i sa druge strane, šta god da ti se dešava na poslu, mislim vratno ćemo doći do toga, imamo vremena, noć još uvijek mlada. Imamo vremena, da. ti nekako, koliko god da budu neki problemi i nesigurnosti i jako, jako, jako komplikovane stvari koje se ovdje dešavaju, naročito u gamingu, da ti ne možeš da računaš na posao zbiljnije duže od godine, ti si konstantno u nekoj tenzi da sve vreme moraš da plivaš, da si kvajkula, ako staneš u jednom trenutku ti si se udavio, znači ako nisi na vrhu padaš na dno, ali opet na kraju dana ti tvoji problemi, znaš, to su problemi kreativne stvari, ti praviš neke srećne stvari, znaš kad pokušaš da se žališ na svoje probleme nekome koji je primio lekar u hitnoj pomoći, koji ako nešto pogreši čovjek će da mu umre, rastljen čovjek na delu je tu ispred njega, razumiješ, i ti njemu se kažeš, ja imam problem, ne mogu da napišem narativ za igru da treba do prekosa šaljem bil, dođe ti iz udara, mislim, ti izbaci napolje. Realno, gdje beži napolje. Znaš, jer kao, ako ništa drugo, barem se baviš sa tim nečim što je lepo, razumiješ, mislim. Da. Sve to lepo, sve to fino. A što tiče discipline, pisanje je bilo koje kreativno pisanje, bilo kakvo pravljanje kreativnog dela, je 1%, to, svi kaže 1%, 99% rad. Ali šta znači rad? Pisanje i pravljanje igara ili bilo čega, kreativni posao, je mentalni trening. Tebi mozak tebi mozak u stvari zakržlja na nekom projektu, isto kao što mišići zakržljaju ako ne vežbaš. Uh-huh. I najbolji način je, to je Jack London pričao, Jack London je, na primjer, svakog dana pisao po jednu stup teksta. Znači, koliko taj novinarsku šlajfnu tekste pisao minimalno dnevno, bilo čega. Jer je smatrao da time ostaje, mozak ostavlja u konstantnom radu i u konstantnom razmišljenju. I ti kad kreneš da pišeš knjigu, ti u stvari treba da provedeš dnevno barem 5-6 sati na pisanju, bilo čega. Znači, bilo da su to dijalozi, bilo da je to opisi neki, bilo da je to neki kreativni deo, bilo to samo da ti sad iščitavaš svoje, pa kratiš rečenice, ubacuješ, izbacuješ nešto. Da li pravi ti igricu? Pa, ok, pravim, ne znam, pravim sad point and click igricu, ja sam tu crtkam prostorije, gledam gdje će koji gameplay da stoji, gdje će koja zagonetka da stoji, gdje će koji clue da se stavi. Znaš, ali ti kad si non-stop u tome, to ide. Ti kad napraviš pauzu, ti kad se ponovo vratiš, tebi treba vremena da se ti uopšte uklopiš ponovo u svoj stil. Jeste, ali mislim, to je fiziologija ljudskog mozga, to je način na koji radi. Tu su možda nećenilije, prave sinapse, to jest veze između čega god. Nisam lekar, znači ne znam. Čitao sam neke radove na tu temu i neke članke i tako dalje i znam na svom primjeru. Ti kad non stop radiš jednu stvar, mozak prepozna da je to stvar kojom se ti baviš i onda pravi veze da da što bolju mrežu za rad na tom tasku. Ali onda je povuko veze sa drugih nekih stvari. I ti kad napraviš pauzu i kreneš se baviti nečim drugim, mozak bukvalno kreće da se prepakuje i da se fokusira na to. I meni se to dešava sa vožnjom kola. Ja obožavam vozim kola i ok, sam vozač, da kažem, mislim, normalno vozim, znači nisam trkač i tako dalje. Ali mi se dešava, pošto sticam okolnosti, retko vozim kola, desi mi se da recimo po 3 nedelje ne sedem auto, mjesec dana. I kad sedem posle mjesec dana u kola, tih prvih recimo 2 sata vožnje, ako uopšte vozim 2 sata, često se dešava da odradim nešto za 15 minuta, vozim nekako sam nesiguran, ne menjam dovoljno dobro brzine, ne kočim baš najbolje, bukvalno sam u fazonu šta se deša, ali posle recimo par sati vožnje, 2-3 dana konstantne vožnje, postaje to kidam. Znači, vozim najnormalnije.
I jako mi je bio čudan taj fenomen. Bukvalno sam bio samo šta se dešava, jer mi se desi da ja zaboravim da vozim kola posle mesec dana. Neverovatno mi je bilo. I onda sam naletao na taj rad i isto kad se bavim pisanjem. U početku, naš, kad se istripujem, sad ću da pišem, i to tako teško ide u početku. Ali kad mu daš zamajac i kreneš da to radiš, jednom momentu samo to krene da leti. Ja sam samo izleti iz tebe. Samo... Čoveče, kao šta se dešava. I to je plasticity mozga, recimo, da on ima mogućnost da se prepakuje u odnosu na ono šta ti radiš. I on kaže, ti se sad baviš ovom stvari, sad ću ti pomognem da to radiš bolje. Biologija. Pa da, i to kad radiš, znači ja kažem, kad uđem u neki, nešto svoje što sam radio, naprimjer što sam stao pred 4-5 meseci, naprimjer ponovno uđem, znači bukvalno sam kao onaj Gandalf iz meme, ono, I have no memory of this place, znači, bukvalno sam to, znači nemam blaga, kao, bukvalno budem, ko je bre ovo radio, ko je ovo, a ja sam, znači, ono kao, ko ti je ovo radio bre, ko ti je ovo pisao, mislim, šta ti je ovo ovdje, šta si... Gdje si prepisao, da? Šta si bre ovo radio, šta si zamislio i tako dalje. Tako da, da, ali naprimjer, evo, da se vratim onda na cijelu moju priču, pošto je vezan i za ostale knjige i sve. Upravo dolazak u Apex tad je bio meni značajan za vežbu, jer je Apex tada izbacivao 24 Hidden Object Puzzle Adventure igre. A Hidden Object Puzzle Adventure igre je praktično point and click avantura sa onim Hidden Object momentima, ono, nađi 10 leptirića na gomili i ostale stvari. Šta to znači? Da svaka od njih imala priču. Nije to bila neka bog zna koliko kompleksna priča, nije to bilo bog zna kako umjetničko djelo priča, ali imala priču. Imala je jako veliki broj dijaloga, jako veliki broj, znači gdje god da klikneš ti si imao taj takozvani BBT, Blackboard Text, odnosno taj unutrašnji monolog glavnog lika iz koga ti pričaš, šta on razmišlja i tako dalje. I upravo to, ja sam radio u svakom trenutku na barem tri scenarija, na tri igre. I ti radiš na tri priče u isto vrijeme. I ti jednostavno, posle nekog vremena krećeš i izbacuješ te priče i te dijaloge, to samo izlazi iz tebe. Da. Samo leti, to samo ono, treba mi 5 dijaloga. Ćao. Znaš kao, jednostavno to ide brzo i naučiš da razmišljaš u multitaskingu, da istovremeno misliš o 2 ili 3 priče, o 5 ili 6 likova. I onda kad krećeš posle toga pišeš roman svoj. Lagano. 10 puta brže, zato što ti već imaš, ti već si mozak naviku kako da ti pratiš 10 likova u glavi, kako da ih ti povezuješ, kako da ih ti ono, da sve to naređeš da to bude kako treba i tako dalje. Tako da tu sam onda ja, u tom trenutku sam počeo da postavljam neke svoje rekorde za pisanje. Znači, napišem drugi roman, pa realno, projekat Herkules je realno pisan, pa da, godinu dana, ali mislim čak kraći. Znači godinu dana sa sve poslom i sa još nekim stvarima koje sam završavao privatno, sam uspevao to da završim. Koliko to otprilike, mislim, znam da ne možeš da kažeš tačno, ali prosečno dnevno pisanje otprilike, je li to sat, dva ili više? Zavisi, a na primjer ja sam, dok sam to baš aktivno u tom trenutku, baš samo to radio, ni ništa drugo, ja sam gledao da bude barem 5 strana dnevno. Okay. 5 strana, otprilike u 14 ono, fonta, otprilike da ide. Znaš, dobro, znači to 5 strana, to je recimo, da. To je par sati dnevno pisanje. Da. Mislim, realno, otkucati tih 5 strana je 20 minuta, da se ne lažemo, ali nije to samo kucanje. Da, nije prekucavanje. Da. Nije prekucavanje, nego samo to. I, mislim, to je vjerojatno neka prva verzija, nije vjerojatno finalni proizvod. Ma ne, nikad nije. Da, nikad to. Finalni okay, proizvod. To. Postoje jedna izreka za video igre i za video igre sam prvi počuo, pa sam posle toga sam čuo da isto to primenjuju i za filmove i za romane. Ne postoji završeni projekat, nego samo ono što je moralo se objaviti. Dovoljno dobar. Dovoljno dobar da može da se izgleda. Da, u filmu postoji, za pisanje scenarija ima taj takozvani vomit draft. Bukvalno da ispovraćaš sve iz svog mozga iz sebe na papir. I onda kreneš da ga prepisuješ, jer faktički writing is rewriting, to je mantra neka, ono, pisanje scenarija generalno, gdje samo izbaci to iz sebe i onda ga sredi. Pa, da. Jer to ono, ti ne možeš da, meni se dešavalo da uđem u taj neki rabbit hole da napišem tri strane tekste, onda se vratim nazad da ga pročitam, i onda ga pročitam 1, 2, 3, 4 puta i onda krenem da ispravljam i onda 3 strane ispravljam nedelju dana. A ništa drugo nisam napisao. Ja sam napisao 3 strane dobro, jako dobro, interesantno to izgleda i sve super, po standardu, sve kako treba,
ali ja imam samo tri strane, nemam ništa više. Da, da, znam, ali nije ti bitna ni količina strana, znaš. Evo, ja tu uvek kažem da jedna od najvećih laži koje nam je Hollywood prodao je to da pisac dođe, autor dođe, ubaci papir u mašinu i prvo ukuca svoje ime i prezime, ime ovaj, knjige ili scenarija koji piše i krene od početka. To tako ne postoji. Mislim, ko proba to, čao. Ne postoji. Znači, sve se to svodi na prvo crtanju po tabli, po beleške. Kući, beleške. Ja, na primjer, volim sam sebi šanje mailove. Ja, na primjer, pola stvari, scenarija za igre i ovo sam se setio tako što šetam psa i, na primjer, na kališu šetam psa i u nekom trenutku samo se upali. Samo mi se otvori ono u mozgu, što ja kažem, ono, pusti se film u mozgu, onda sedem, otvorim mail, sam sebi otkucam mail, da bi kad dođem kući u fazonu me čeka, ali namjerno mail i pošaljem sam sebi da me čeka da ja znam da će to sigurno da vidim. Znaš, ono, notes na telefonu i to nikad u životu više ne otvorim, znaš, ali ovo moraš. Da, ima smisla. Da. I sve stvari, rewriting i ubacivanje svih ideja i pakovanje svih ideja i pisanje, što kažem, pisanje pogleda kad ti neko pogleda dođe. Znaš, ne pišeš odjednom, nego prvo imaš kostur neke priče i onda na toj kostur priče ti dodaješ likove, ti polako razdvajaš koji deo priče bi gdje trebao bude. Znaš, ok, ne znam, u prvom delu priče će se dešava to i to, u sredini će se desiti, ne znam, neki wow moment, u drugom delu će se desiti da neki od glavnih likova pogine, na primjer, da bi digli dramski moment i onda na kraju će da se desi cliffhanger. I onda tako izdeliš, na primjer, na tri dela, pa onda izdeliš na pet delova celu tu priču. I na kraju izdeliš na poglavlje. I kažeš se i poglavlje, na primjer, ima 5, 6, 7 strana, 10, nebitno. Krećeš da ga pišeš tek kad ga dovedeš u stanje da imaš opis poglavlja kao u viktorijanskim romanima. Znaš, kad imaš prvo poglavlje, ćeš vidjeti kako je gospodin taj, ne znam, zaprosio tu i tu devojku zato što su sedeli i pričali su na ogradi mosta tog i tog. E, ti imaš ono kao u dve, tri rečenice opisano cijelo poglavlje. E, kad to završiš, onda krećeš da pišeš cijelo poglavlje. Onda krećeš tek dijaloge, likove, opise, malo šture, pa onda polako. Dimitri Sergejević Mereškovski je to u svom romanu Vaskrsli bogovi upoređivao pisanje sa slikanjem, gdje slikar prvo napravi skicu, pa onda polako dodaje sloj po sloj boje i detalj po detalj, dok na kraju ne dobije cjelokupnu sliku. Ali ide od toga da već on u startu ima skicu cijele slike. On zna od starta kako će ta slika da izgleda. Samo dodaje detalj po detalj da ih pojačava. I su tako u pisanju. Ti na kraju dodaješ neke opise, sitnice, te neke ono, sitne stvari. Da bi na kraju dobio finalni proizvod. Tako da tu već to možeš da prepravljaš i uvijek možeš nešto se radi. Znači, ti možeš da padne na pamet, sad ću da pišem 15. poglavlje. Znači, pišem 5 od sutradan. Zato što mi je to tako mi je palo na pamet priča. Da. I onda na kraju kreće da sklapaš kolegu kocke ta poglavlja, onda skapiraš da ti se nešto ne slaže. Skapiraš, na primjer, da je karakter koji imao belu bradu u prvom poglavlju ima crnu u 15. Da je lik koji je, ne znam, imao brata, sad odjedno ima sestru, pa onda sam sebe psuješ i sam sebi vraćaš ono kao ko je ovo radio i ko je ovo pisao, mislim, šta se da, veš? Da. Carski, taj kreativni proces pisanja je meni genijalan, mislim, evo sad primjer iz mog života. U osnovnoj školi ja sam redovno imao keca iz pismenog i srpskog. Uvek kec. Retko kad dvojka, jednom sam dobio trojku. I ja sam bio u fazonu, ja sam znao da u životu se neću baviti nikakvim pisanjem i da se neću baviti pravima. Kroz karijeru sam došao do toga da sam ja krenuo da učim pravo, tipa pisanje ugovora koji su, znači, u bankarstvu. Ja sam radio razvoj digitalnih proizvoda i banking i te stvari i onda to su bile nove tehnologije, to je recimo 2001. 2. 3. 4. godina, gde naša pravna služba nije znala šta je proizvod, ne razumeju koncept i bankinga, jednostavno nisu se sreli sa tim jer je novo. I onda oni meni daju neki template i onda ja bukvalno prepravim ceo ugovor i napravim pravno validan dokument koji oni kažu, e, super, to je to, onda oni potpišu i kažu, ovo je to. I onda tako, kroz tu neku kolaboraciju sa legal departmentom, mi smo pravili ugovor. Ja sam bio, znači, čovječe, ja radim nešto što sam se zarekao da u životu neću raditi. I isto tako pisanje, kroz taj korporativni posao razvoja digitalnih servisa,
opet nikoga nije bilo ko razume proizvod i onda sam, ne znam, za sve marketičke kampanje i za bilo kakve ono uputstva, brošure, šta god, niko ne zna to da napiše jer znam ja taj proizvod i niko drugi. I onda sam ja bio taj koji piše kreativno i mailove i brošure i uputstva i to sve. I onda sam na kraju naučio da pišem. I, ali to se samo ovako, samo od sebe desilo. I sad ja sam imao posao, sad godinu nešto danas sam radio kao content writer. Ovaj, pišem scenarije. Mislim, još bukvalno sam bio fuzonu čovječe, radim stvari za koje sam se zarekao da nikad neću uraditi, niti sam imao ideju da možda znam nešto o tome. Ovaj, tako da, to je ta kreativnost. To je te kreativni nabij koji tebi pomogu da napišeš prvu knjigu. Pa, da, samo što ga ja nikad nisam prepoznao u sebi do određenog momenta, do 35-6. godine. Pa im, ja sam napisao prvi roman sa 32, tako da... Topi, tu smo. 31, tako da, da sve to, 30 su nove 20, ajde da se okrenemo. Nikad nije kasno. Pa ne, nikad nije kasno, nego jednostavno do ti nekih godina malo je bilo, sam ja lutao i u životu i sve, nisam ni ja znao čime će se bavim, ni šta hoću, isti ni... Slučaj. Ni bilo šta, ono, to vreme ti gaming industrija nije postojala, kreativna industrija ovdje nije nešto postojala, tako da, mislim, postojala, ali ne za nekog ko nije prošao neke, ono, već, neke određene krugovi, neke određene krugovima bio, ali to kao nikad se ne zna, znaš, to nikad ne znaš kako krije, tako da ti se otvara, ali kad ti se otvara moraš iskoristiš, mislim, neće niko dva puta nešto ponuditi, tako, samo tako. Jednom, ono, to je... Ako uopšte jednom bude imati. Jeste. Ovaj da, al fantastičan je cijel taj proces, mislim mnogo volim pisanje generalno. Ovaj dobro i dva uspešna romana Apex. Pa okay, da. Na čemu si radio Apexu? Znači to su bile hope? Hope, da, ja sam radio na hopama nekih 10 ili 11. Znači to samo da kažemo, to su ono hidden object puzzle games, to da, su faktički da, to su faktički point and click igre, sam rekao ja sa ono tim hidden object momentima. Generalno njihova osobina je da se gleda da su iz 4 čeptera koji su u stvari 4 dela priče gdje se svaki završava nekim wow momentom i oko 4 sata se gleda da igrač ukupnog igranja ima tu. Znači, otprilike oko 4 sata ukupno gameplay ti traje. Tako da su to neke igre koje su u tom trenutku jako dobro prolazile na naročito američkom tržištu. Mi smo imali feedback od ono, gomile ljudi. Ja sjećam se jednog feedbacka od koji baš je bio super, jedne starije žene, mislim iz Kansasa, Kentucky, tako neki onaj biblijski pojas tamo, srednji zapad, koja je pričala kako ona zbog neke bolesti paralizovana i da je u kolicima i da su njoj hope jedna od stvari koje onako ispunjava je dan jer im pomogućava da je mozak ostane aktivan jer na svom kompu toliko može da klika i da radi, a to razmišljanje o tim ono puzzlovima im je u stvari tera da konstantno ostane, da je mozak radi, kao da ne upadne u neku dokolicu i tako dalje, što isto je sjajna stvar. Fantastično, kao ono, da. Nikad nismo pravili da je to, ali kao sjajna jedna priča, mislim da se... Mislim, ima smisla, da, ima smisla priča. Što kaže da je te eto tako dotaklo to što si radio nekoga preko. I tu negdje u jednom trenutku je Apex pokrenuo priču Mišo Živano prvenstveno i Nikola Tadin su pokrenuli priču Imagine Incredible, to je trebalo bude izdačka kuća za stripove koju bi pokrenuo Apex i gde sam ja uleteo kao scenarista za strip, iako nisam od tada uopće pisao stripove. Sad ćemo prvo se vratiti na jednu osnovnu stvar. Kad sam krenuo da radim u Hope i Rame Gaming, shvatio sam tad da pisanje, kasnije ću ponovo ponoviti, vjerojatno više puta, da pisanje romana i koncepta priče romana i pisanje scene za igru u osnovi je ista stvar. Ti u osnovi opet praviš kostur, ti u osnovi opet praviš karaktere. Tebi u stvari samo finalni proizvod je drugačiji. Ali ti isto pričaš priču, ti radiš storytelling, ti nekome želiš da ispričaš nešto. Da. Sad, da li je to kroz knjigu, da li je to kroz strip, da li je to kroz video igru, hopa video igru, point and click video igru, sad trenutno što radim trkačku video igru, nema veze, ti pričaš priču i u osnovi, svaka priča je u osnovi ista. U osnovi je praviš od istog, isto mora praviš koncept, isto na zidu moraš da imaš dve bele table koje ćeš da žvrljaš do iznemoglosti i da crtaš kao ono mimo nešto stoji sa cigarom i povezuješ, da, tako bukvalno ono kao dok povezuješ sve
I onda ti samo finalni proizvod izdje. Znaš, jer ako je Hopa, na primjer, kao što je bila Dead Reckoning, na primjer, franšiza koja je većina detektivske priče. To su detektivske priče tipa Agathe Christie. Znaš, svaka od tih priča koju smo radili za Hopu je mogla da se uklopi u neki kraći roman ili dužu priču. I ista ta Hopa je mogla da se uklopi kao epizoda neke krimiserije. Da, omnibus. Znači, neki, ne, ali to ti je potpuno ista stvar, jer u stvari samo je taj finalni proizvod bio drugačiji. Ali taj osnova, ta kreativni deo, apsolutno isti, osnova priča apsolutno ista. Mislim, znaš, ti Sherlocka Holmesa možda ispričaš na 150 načina i opet će uvijek da bude isti Sherlock Holmes. Da, da, da. E, šta je to bitno? Jesam ja onda tu leto kao neko, eto, koji, čak pored toga što je pisao te serije za Hope, čak je pisao i roman i čak hoće da se iscima. Jer sam ja bio u fuzonu, čak je pišen scenio za strip, to je drugi san, ajde. Prvi je bio knjige, stripovi, naravno svi smo odrastili u stripovi, igrice, znaš, to je kao ono, idemo dalje, idemo sljedeće ispunjavanje, ono, tako, da, gdje smo stali sa svim. I ja sam tu leteo u franšizu Lightstep Chronicles, koja je zamišljena bila kao video igra, strip i roman, koji se dešavaju u istom univerzumu, deli univerzuma, ali ne dele priču. Znači, tri priče koje su u istom univerzumu i koje na momente imaš iste regove na sva tri mjesta koje ti objašnjavaju nešto to. I strip je radio Miloš Slavković i ja sam uletao sa njim da radim kao njemu kao scenarista. On je radio i scenario i crtež. I pošto on nije stizao sve, onda je moja obaveza bila, ja sam napisao petu epizodu stripa. I napisao sam specijal epizodu stripa koja nažalost nikad nije objavljena. To je bio moj zadatak. I uz to ja sam dobio zadatak da napišem roman na engleskom koji će da bude uklopljen u Lightstep univerzum. I to je nešto najbrže što sam napisao u životu. Znači, pisanje cijelog tog romana je trajalo nepunih 9 mjeseci. Znači, od prvog koncepta do ono oslanja na lekturu kod native speakera, razumiješ, da proveri sve to. I tad sam upao u taj ritam. Jer tad sam ja bukvalno na radnom mjestu dođem i 6-7 sati samo kucam. Samo radim priču, samo pišem. I onda kad prvi, drugi, treći ti posto ga dok skapiram, ja to ne znam, podne, 1 sat, ja sam već 10 strana otkucao. Znaš, kao kako, jer sam ja došao, ja sam ono, se odmah i samo sam nastavio ono što sam prethodni dan započeo. Znaš, tu sam u stvari jako mnogo veš, jer to je bio roman koji je pisan kompletno na engleskom. I prebaciti se, pišeš na drugi jezik je teško, ali sam opet imao iskustvo, jer naravno Hope i sve što se radi u gamingu, sve se piše na engleskom. Da, ja sve što pišem na engleskom. Pa da, moraš da naučiš tako da. Nešto... Naravno, uvek ćeš, pazi, ne uvijek zanelažen, treba native, uvijek, uvijek treba native da prođe, ne samo uvijek. To, nego nikad ti nećeš biti dovoljno toliko dobar na stranom jeziku kao na svom maternjem, nikad nećeš imati taj, nikad nećeš se sjetiti nekog dobrog, toliko dobrog nekog izraza ili poređenja ili svega, ali ne znači, ne treba da probaš i ne treba da radiš tako nešto. Evo ti, na mom primjeru, ja sam radio kao content writer, to sam rekao, znači content/creative writer, pisao sam analize proizvoda, aplikacija, smart home stvari, legal advice, CBD ulja, šta god, članke za razne web sajtove, za portale i tako dalje. To su uglavnom američki klijenti, britanski, i moj editor je bio, to jest lektor, je bio Britanac. I ja sam u nekom momentu došao do tačke gde on, ja pošaljem tekst, to su tekste recimo od 1000-2000 reči. Gde on meni vrati tekst, gde on bukvalno napravi ono jako malo izmena, to su bukvalno neke ono, čak više ni stilske, jer u početku sam dobio dosta feedbacka, ali posle godinu dana došao sam na taj neki nivo da Britanac meni manje više ne ispravlja tekst, mnogo. I znaš, bukvalno ja nisam znao da posjedujem taj skill, jednostavno se, ono, kroz praksu sam došao do tog nivoa. Onako baš mi bilo drago, jer upravo to, znači tačka da ja neko ko ne zna da piše, pa krećem piše na srpskom, podlazim na engleski i dobijem dobar feedback. Prate. Da, obrnuo se cijel krug. Pa zato što u stvari, znaš kako ti je, koliko sam ja nešto, moje neko iskustvo koje pokazalo je da što se tiče pisanja, dosta ljudi gleda stil umjesto gleda osnovu, odnosno taj umjetnost pričanja priče.
Znači, ti ako imaš umetnost pričanja priče, ti ćeš naučiti da pišeš posle nekog vremena. Ti ćeš naučiti stil. Ti ćeš, ako si dovoljno, naravno, ako si dovoljno uporan, ako si dovoljno pametan i ako si dovoljno nešano bistar, rad, ćeš, uglavnom rad. Rad, znači, to je taj teški arbajt. Znaš, jest. To ti je ono moment gdje ti na kraju izgoriš mentalno izgoriš, znači na kraju ono glava te boli, sve te boli od naprezanja, ali to je ono, to je ono što moraš da prođeš, ono ovaj, i ti ćeš neko trutko naučiti to. Da, mislim, moj članak, prvi članak koji sam pisao za za te sajtove, trebalo mi 12 sati da napišem 1000 reči. Da bih ja posle došao na nivo da ja 1000 reči napišem u zavisnosti od težine teksta, za sat i po dva i po maksimum. Za 12, znaš, ali to samo fizikalija, znači piši i doći će. Da. Da, ali znaš šta nećeš naučiti? Pričanje priče. Da. Znači, to je ono što razlikuje, to što ti rekao, kao, ne, ti u stvari možda nisi u osnovnoj školi ili u školi imao stil, ali ako ti sad pišeš, ti si definitivno znao da ispričaš priču. Ali možda nisi znao da ispričaš priču na pravi način. Ali nije se uklapalo. Ja sam napisao jedan put fantastičan rad u osnovnoj školi, tipa 6. i 7. razred, i znam sam to pokazivo i roditeljima i tako da, što dobio sam keca, gde sam napisao sam priču koja je bila prilično zabavna i smešna. I bukvalno sam se opustio i rekao, sad ću napišem nešto. Imam osjećaj, imam potrebu da napišem nešto smešno, to je bilo to. Ja sam napisao umjesto super ozbiljnog rada, ono, ne zlupam, Proleće u mom gradu, ja sam napisao Proleće u mom gradu, ali totalno nešto iz ugla, ja sam pas i kako ja kao pas doživljavam grad u Proleće. I profesorka je bila u fazonu, kao, to je nastavnica, kao, ovo je fantastično, ali si totalno mašio pravac, evo ti kec. Kje vrati. Da, to je ono, navikavanje na vreme kad ti vrate ovaj, kako se zove, scenarije koji si napisao sa nekim objašnjenjima da vidiš tačno da taj neko nije ni pročito. Nije ni pročito, da, prilike. Ovaj. Da, isto što je što se tiče Apexa bila dobra vežba, mi smo radili za Big Fish Games, koji je u tom trenutku bio najvećeg distributera uopšte igara na svetu, i onda ti dobijaš sve vreme feedback od Big Fish Games. Za mobilni igru, tako? Oni su bili za Hope. Za Hope, aha. Da, za Hope samo. Za Hope oni su radili za druge stvari, ali konkretno mi smo bili taj deo za Hope, ja ne znam šta su ostali radili za ostale. Ali je bilo isto super što ti dobiješ feedback od njihovih scenarista i njihovih urednika i njihovih narativaca i njihovih game dizajnera. Koliko god to bilo, znaš, trulo komercijalno, da kažeš trulo komercijalno, znači nešto pravljeno za jako široku publiku i jako neke stvari nisu mogle da prođu koje bi jako prošle itd. Naučiš ta je dobro. Znaš, jer nisi prepametan, nisi sve pametan. Znaš, kao ti, ja sam došao tu, nema ići pojma ništa. Okej, okay, kako ćeš da naučiš? Time što slušaš one koji su već radili to. I skupljaš otprilike, ono, odavde sam čuo, ono, i budeš spreman da jednostavno ti ono tukutku dođu i kažu, ovo ti ništa ne vreš, ti radi, iz početka. Ajmo iz početka, ajmo učimo, i onda u nekom trenutku dođeš na moment kao, čekaj, sad već sve manje se vraća, sve više prolazi, razumiješ, i tako da. Kažu sad, dok su stigli smo do Lightstepa. Da. I Lightstep Chronicles, ja sam tu kažem, 9 mjeseci napisao roman. Izvini samo, znači Lightstep Chronicles je bilo u čijoj izvedbi, je li to bio deo nekog studija? To je ili bio deo Apexa. Znači to je bilo u Apexu. U Apexu je bilo kao deo Imagine Incredible, te njihove priče, koja je pokrenuta kao, eto, paralelna kao izdavačka kuća za stripove, odnosno produkcijska kuća za stripove, itd. Pa onda je tu uklopilo se da se radi franšiza, itd. I to je meni bilo sjajno, to sam posle toga, to ćemo se dotaći, to ćemo mnogo da posjetimo Crimson City, ono su najkompleksnijim stvari koje sam pisao u životu. Ali sam tu se prvi put sreo sa tim, da kažeš, pisanjem u različitim medijima, znaš, pišeš roman i piše scenariju za strip. I onda opet to, skapiraš da ti je stvari isto, samo što scenariju za strip nema opise. To ti je roman bez opisa, samo sa dijalozima i sa crtežima umjesto opisa, ali ti opet moraš da ispričaš neku priču. Ti opet moraš, imaš likove, ti imaš karaktere, ti karakteri imaju nešto da radi i tako dalje. I to skakutanje između je meni bilo sjajno. I kažem, znači to je baš jako kratko trajalo i jako bilo, da kažem, uspješno. Ja sam baš od native speaker, ja sam od Josha Schlima, koji je jako dobar američki scenarista, dobio feedback za taj roman Uncommon Gene, gde on rekao kao ovo je meni super, ja ovdje treba sam radim kao
lekturu, kao samo sam ti ispravio čisto ono neke gramatičke i stilske fore, kao što ti ne možeš da znaš, pošto nisi Amerikanac. To. Da. Kao to ne očekujemo da znaš, ali kao, ajde kao ti mi si javi kad sljedeći put napišeš nešto na engleskom pa da vidimo nešto da gurnemo ovdje. Ovaj, nažalost sam trebao da prevedem Prometejev dnevnik, ali onda sticajem okolnosti nisam ništa od toga stigao, ali Josh i ja smo i dalje ono, na vezi smo, tako da ono nekom trenutku će biti. Ovaj, cool. Ali najznačajnije od svega toga, nažalost poslije svega toga, sve to nekako nije uspjelo. Ovaj, i ja sam otišao iz Apexa, iz cijele te priče. Izvini, samo te pitam, sa tim ako bi preveo Prometejev dnevnik na engleski, šta bi se desilo? Pa pokušao bi da nekako ga proguram za neku američku ili britansku izdavačku kuću. I da vidim, pazi, znaš šta, tu je sad jako teška stvar, je to što tebi, na primjer, koliko ja znam, u Americi preko 90% izdanja njihovih su američki ili britanski pisci. Naravno, da. Doći do toga, uopće neki izdavač želi da te izda, je jako težak i komplikovan proces. Ali postoji trik, pseudonim. Da, ali... Samo staviš ime i prezime i doviđenja, bukvalno. Pa znam, ali ja znam za razne, ali ja znam za razne priče gdje su ljudi bukvalno samo time što se nisu zvali pa Karl Malden, Jovan Petrović, uspjeli su. Pa evo ti ga, Karl Malden. Karl Malden, da. Da ne krenemo od njega pa dalje. Jeste. Ali, na primjer, malo se tu neka vremena mijenjaju, kako ja znam, posljednje vrijeme baš, znači, to zapad je počelo da bude zanimljivo. Jeste, egzotika malo, da. Znaš, čim vide da nisi, znaš, kao da ne zvučiš kao oni, jer oni previše imaju sad svojih, pa sad tu kreće neka druga stvar. U svakom slučaju, ja to nikad nisam, mislim, razmišljao sam, naravno, ko ne bi volio svoje delo da vidi, prije na engleskom, vidiš u njujorškoj, ono, knjižari, pa da umreš, kaže da mogu to u trenutku da umrem, završio sam sve. New York, bestseller, brate. Znaš, kao, više ne moraš ništa da radiš u životu, ono, kao, tu si završio sve što imaš. Ali, kažem, to je dugačak jedan proces i to baš traži mnogo cimanja. Ja znam za neke naše pisce koji su pokušali, traži da se ti baš ničemu ne posvetiš u životu osim tom i pregovorima sa tim ljudima i uklapanjem i seckanjem i pravljenjem i tako dalje, da to bude dobro za tržište itd. Tako da... Dobro, okej, da, ali zvuči zanimljivo. Da, naravno, ne, kad bude biće, mislim, jednostavno, ja bih sad pre, kad bih imao vremena i ostali stvari, bi našao, naprimjer, nekog prevodioca kojem bi dao, nekog da prevede, pa ja da onda iščitam da sredim stilski, pa bi onda dao nekom native speaker. Ono... Pošalji mi jedan chapter, mogu da pravno prevedem. Dobro, ajde, dogovorite. Meni je zabavno i iz hobija bih to probao da uradim. Važi, eto, napravili smo posao, vidiš da. Kako ne očekuje se. Da li ću da završim, ne znam, ali sigurno bih jedan chapter mogu da uradim. Ne, sad ćemo da pređemo to na poglavlje. To mi je ono challenge, znaš kao. Sad ćemo da pređemo na poglavlje zvano nezavršeni projekti, kompleksni nezavršeni projekti, tako da tu ima tu da se priča. Groblje. Groblje, dobro. E sad, kažem, Light Step, nažalost, igra je izašla, uz igru izašao roman kao bonus neki, igra koliko ja znam nije nešto pretrano ono, srećno prošla, ali... Nažalost, to je situacija, da kažem, ono, svuda, ne samo ovdje. Ali je roman objavio Dark Horse Comics, tih prvih 5 epizoda. Totalno neočekivano, znaš, kao objavio Dark Horse Comics. Ajde samo za one koji ne znaju možda, Dark Horse Comics je jedan od najvećih izdavača stripova u Americi. Pa kako ja znam, poslije DC-a i Marvela je prvi ispod njih. I on je jedan onako koji ima odličan kultni status koji nije... uprljan još uvek ili možda jeste već, ne znam sad, tu politiku, ali politički nije uprljan kao DC i Marvel koji su otišli malo u te neke sfere. Dark Horse Comics je onako neki kor prave stripovske čitalačke publike. Pa da, i kad sam i malo pre rekao, ja sam bio u fazonu, brate, Mine as well da si dobio, brate, Oscara. Pa da, pa pod prilike, razumiješ. Znaš, kao, što kažem, upisano mi ime na istom spisku gdje je Gejmenovo i tako dalje. Znaš, kao, sad što je to samo jedna epizoda stripa koji ima to 5 epizoda i nikad više, to nikom nema na pomoć. Hej, kao, Dark Horse, to je iza toga. Da, to je na kraju najbolja stvar koja iz toga ispala. Nažalost, ni on, ni sve, na kraju nije se to nastavilo, nije to nigde išlo.
Kao igra? Ni kao igra i kao cijela franšiza, i kao strip, okay. I kao sve. Sve je ovaj, stalo. Izvini, samo ti si znači, na Dark Horse izbacio, kako sam rekao, pet epizoda? Cijela serijala, taj Light Step, izašao okay. U pet epizoda. Moje Dobro. Je pet epizoda. Aha, tvoje znači, pet. Prve okay. Četiri je napisao ovaj, Miloš Slavković, ja sam petu napisao. Ovaj, i prva ideja je bila u stvari da poslije te pete ja ostatak svih epizoda dalje koje idu da pišem dalje. Ovo je bilo praktično da završim taj neki deo storylinea koji on započeo, ja bih ga završio pa bi onda ja nastavio, ja sam krenuo nešto sa svojim nekim storylineom koji bi se nastavio dalje. Nažalost to nije, ja mislim, nekako, kad se baviš svim naučiš da sve ti neki, da ne plaćaš za prosti mlijeko, znaš kao, to je okej, okay, bio projekat, nije uspio, jest uspio što je Dark Horse objavio, nije uspio što je to kao, nije bilo više, ali ne možeš sad da se kao, ne znam, kukaš nešto za ti, nego ideš ono kao, okay, idemo dalje, preskačemo, da vidimo šta može od toga pametno da se nauči, budeš ono duplo pametniji nego što si bio, prošao si jedno super iskustvo, naučio si, eto, kao feedback i tvoj neki rad je pročito neko koje je istovremeno editovao, ne znam, Alanu Muru ili Nilu Gejmenu i ti si ušao i tu istu priču, znaš, kao, ne možeš očekuješ više od toga. Ovaj, i onda jednostavno sam ja, to je sve krenulo nizbrdo i ja sam počeo da radim ovaj, sa Vladom Perićem, ovaj, našom ovaj, legendom game developmenta ovdje. U prethodnoj epizodi. Da, u prethodnoj epizodi je bio tu. Bio i u prvim epizodama tu. Tako je, da, bio tada drugoj. Tada smo baš da. I pominjali ovaj, taj projekat. Da, druga i osma, da. Da, ovaj, mi smo se sreli, ja mislim, na nekom, da li Gamesconu, da li Beoconu, tako nekoj konvenciji. I on meni rekao, slušaj, ja hoću da pravim point and click avanturu, ovaj, noir. Treba mi scenarist i pisac. Ja u tom trenutku da kažem, znači, još uvijek sam radio kao narrative designer i malo kao game designer. Znači, moj posao je bio pisan scenarij i malo da dodajem, slušaj, ovaj puzzle može da stoji ovdje, ovaj klub može da stoji ovdje, ne ovamo i tako dalje. Znači, i dalje sam manje više scenarista. I joj rekao, super, može, ajmo. Znači, kao ajmo i ove, Vlada je skupio tim od nas 5-6, znači tu su bili Dule Marić, Boca, Bogdan Pavlović, Steva Janković, ovaj, Uroš, da, tako, to je prilike bila ekipa i onda smo počeli da radimo predprodukciju igre. Nama je bila ideja, ok, da osmislimo igru prema što počnemo da pravimo. I tu dolazi jedan moment, a to je moment prelaska sa industrije na mini studio. Što je jako velika razlika. Znaš, kad ti radiš u industriji, kao što je bio Apex u velikoj firmi, koja radi za veliku firmu, ti dobiješ svoje radno mjesto, narativac i ti pišeš svoju stvar. Znaš, meni je bio posao, priču nekako sklopimo zajedno sa ono, lead game designerima, pa onda se to pošalje Big Fishu, Big Fish to odobri ili ne odobri, to ono, 20 puta prolazi, i onda dobiješ i ti pišeš samo dijaloge. Ti pišeš tekstovi, to je tvoj deo, ti se više ništa, ni u što to ne mešaš, kad završiš to, šalješ i ćao. U malom studiju ti radiš dosta stvari. Znači, ti radiš sve do čega može se dovatiš, ti to radiš. Šta si ti, znači ti si imao više uloga u toj priči? Pa da, ovaj, tu je sorry, krenulo to moje interesovanje za sve moguće ostale delove, šta mogu da radim u kako se zove, game developmentu i sad generalno sam došao na taj nivo da kažem da radim sve osim programiranja i arta. Znači sve ostalo sam radio, sve ostalo, a i čak i programiranje znam pomalo. Ali eto, krenulo tako, kao ja sam creative writer i sad smo počeli da radimo i ideja je bila, to je sjajna ideja Vladina, ajde da uradimo predprodukciju dugačku. Znači da uradimo game design dokumente i storyboard dokumente za svaki deo priče, za svaku scenu, za sve. I ja sam onda krenuo da radimo u stvari kao game designer. Praktično nas trojica, četvorica smo tu pravili gameplay i nekako su svi bili okrenuti ka meni, ja sam imao ja najviše iskustva u tome svemu. I onda sam ja kao preuzeo Kobayagiho, sad sam ja ovdje kao lead creative writer. Ja sam jedini, ali kao ujedno sam i lead i lead game designer i ja kao opet. Znaš, Vlada je čovjek programer, jako mnogo znao game designu je programer, Dule je čovjek umjetnik, artista, fenomenalni umjetnik, Boca isto, on je tek artist i animator, znaš, kao i opet je cijela ta težina ovaj, krenula na mene. I onda smo počeli da radimo i to su bili sjajni sastanci naši koji su trajali po 3, 4, 5 sati gdje
crtaj, piši, briši, ovo ne može, ovo može, ovo ne može, ovo može. I šta smo dobili? Dobili smo ideju za, znači, noir poet i klik avanturu, koja je u izmišljenom Crimson gradu, Crimson City, nekom gradu ovaj, koji je klasičan Chicago ovaj, sistem, i igra je low poly. I potpuni low poly, znači gdje su sve ono kocki i ostale stvari. I šta je glavna priča, glavna fora, igra je u stvari praktično 7 epizoda, odnosno 7 dana u životu jednog propalog privatnog detektiva. I u tih 7 dana on u stvari od običnog slučaja nestanka, otmice nekog propalog narkomana i alkoholičara, dolazi do toga da juri serijskog ubicu i psihopatu koji želi da promeni grad uopšte. Da. E, mi smo radili storyboardove za svih 7 epizoda u kompletnim scenama. Znači, bukvalno skice. Dnevna soba. U ovom ćošku stoji stolica. U ovom ćošku stoji sto. Igračka duđe. Pokucaće mu neko na vrata. On mora da klikne na vrata. Na vratima ga čeka, ne znam, Marie. Karakter koji ulazi, Marie mu kaže to i to. Ovaj kaže to i to. Ovaj, ne znam, nije. Onda on treba, ne znam, da pronađe dokument koji je u fioci, ključ za fioku mu se nalazi napolju u garaži da bi ušao u garaži i tako dalje. Znači, kompletno sve objašnjeno. I tu sam ušao kompletno taj game design, taj gameplay design. Znači, to kako da ne samo ispričaš priču tekstom, ispričaš priču dijalogom, nego ispričaš priču gameplayom. Da. I onda ulazim u taj moment čemu se razlikuje pričanje priče u filmu, u knjizi, u stripu i u video igri. Video igra je jedini medij u kome ti je konzument aktivan. Znači, ti bi u filmu čovjek dođe i gleda film, što ti znači, gledalac. U knjizi čita knjigu, pročita što ti napisao. U igrici on učestvuje. On će da klikne, on će da proći, on će da ide vam. Ti moraš da predvidiš u glavi sve gdje će taj igrač da klikne, gdje će da se zavuče, gdje će da prođe, gdje će da ode. Ako mu daješ neki klu ili neki trag, taj trag mora bude tako namešten da on ne može da nađe trag koji je posle njega slučajno pre njega. I ulaziš u ono što smo malo pre pričali, koliko je zakomplikovano kad pišeš roman. E, to je ništa koliko je zakomplikovano kad kreneš da pišeš, kad praviš prvi te klik avanturu. Znaš, jer ti moraš da predvidiš nepredvidivo. Znaš, i deo, glavni deo game designa da ti uđeš u mozak igrača i da ti smisliš zagonetke za igrača koje će biti dovoljno lake da ih on može da ih reši, ali dovoljno teške da budu izazovne. Znači, ne prelake da bi te igrač sebe smatrao za budalu, odnosno pomislio da ga ti praviš budalom, jer kao, čekaj, dao si mi ono ključ koji stoji na stolu i treba da otvara vrata koje su ovdje. Šta misliš da sam ja retar, pa ne umem, teško, da. Znaš, kao da to uradim. Ali sa druge strane, ne treba mu daš ni zadatak koji će mu biti toliko težak da će on u nekom trenutku da kaže, brate, ja sam glup za ovo. Znaš, kao, šta je ovo? Znaš, i hvatanje te niti je ključ dobro game design. I to ćemo posle se vraćati za ovo sad što radim trkaču igru. Upravo hvatanje te niti da upravo mu daš dopaminsku injekciju, ali da mu ne daš previše ni premalo. Da zamisliš si ti igrač. To je ono što je srž game dizajna i što je srž pravljenja igre. Znači, ali u sve to ti moraš da veruješ u to što radiš. Znači, moraš da imaš poverenje u samu sebe, što je jako teško. Uvijek jako teško imati. Najteže. Ja najviše poverenje mogu da imam u drugi ljudi u sebe, nekad ne mogu, nikad nisam siguran da li je to dobro što sam radio. I da, game dizajn je težak zbog toga što feedback na to dolazi tek posle. Znaš, ti ne znaš u startu da li je nešto dobro. Znaš, ja kažem nekim kolegama programerima, rekao, počet da ih zezam, rekao, lako je vama, ti ukućaš ono kod, ti pricneš ako ne radi, znači nije dobro, idemo dalje. Da, feedback koji ti kao pisac dobiješ, mnogo košta. Mnogo košta, jer to je u vreme kad je već to objavljeno i kad je projekat počeo da radi, da uzimi, i onda se desi, eto, projekat nije uzeo pare i neko je ono prokomentarisao priču i ćao. Znaš, kao, nemaš ti vremena da ispraviš pre toga, znaš, ono, animacija, radi ili ne radi, ono, tekstura je tu, tu ili nije tu, znaš, kao, nema trećeg, ne možeš ti kaže neko, ono, kao, ej, jeste i nije, znaš, i dobro je i nije, dobro i kao, znaš, kao, sve to super, lepe ti je ta zagonetka, ali kao, znaš, nije baš... Džabe. Tako da smo to ušli, onako, ugazili smo ono, što kaže, ugazio sam ko prase u blato, razumiješ ono, u to. I
onda smo počeli da pravimo igru, ovaj, aktivno, znači ono, u engine-u i sve, i pokrenuo sam da učim engine. Znači, od tog trenutka nisam znao manje više šta je, mislim, znao sam šta je engine, ali nisam u životu seo ja da sad ono nešto tu petljam. Da radim, jer u Apex kada smo imali, imali smo neki pripremljeni engine, ti manje više u spreadsheetovima i ono Excel dokumentima ubacuješ ono sve što treba tvojih, to se poslije kopira tamo, tebi je automatski neki tamo level designer to ono, sklapa, ti samo prođeš poslije da vidiš da je to sklopljeno kako treba, ako nije pošliješ mu što treba se promeni, čao, ti nisi imao nikako odlučivanje. Ovde, u bilo u fazonu, pa kao šta kako radim u engine-u, pa hajde ono kao, hajde se snađemo. Ajde se snađemo, ne, dobro, naravno, Vlada je tu neko koji ima ogromno iskustvo u svemu tome i koji je čovjek koji sjajno zna to da objasni sve. Da, i on ne samo da je programer, nego i developer, i game designer, i level designer, i ovo i ono, sve. Da, ja, kažem, stvarno sa njim uvek su imali ono saradnju koja je predivna bila. Da, Vlada je veliki car. Veliki je car i kažem, i cela ta ekipa nam je bila jako carska, znači mi smo uživali na tim sastancima. Znači, to su oni momenti kad ti sa nekim se u toj kreativnoj ekstazi posvađaš. Znači, Dule i ja koji se posvađamo i ono pominjemo jedni drugima ono što kaže svašta. Milo, majko i ostalo. Pa to, ono, svakakve stvari koje nisu lepe reći na javnom mestu. Da bi onda pos 15 minuta seli nastali dalje da radimo i nastali dalje da pričamo kao da se ništa nije desilo. Tačno znamo da smo u tom trenutku ono, prekucali smo. Imamo dovoljno povjerenja da se istresemo i da budemo u fazonu, ok, ajmo, jer znam, u svakom tom trenutku znamo da, da je svima nama jako stalo do toga i da sve te teške riječi padaju, ne padaju zato što nekog mrzimo, nego zato što nam je stalo da to bude bolje. Da, to. Znaš, kao i taj osjećaj kad imaš sa nekim u ekipi koju radiš da možeš opušteno da ga opsuješ i on tebe da opsuje, jer ti znaš da i ti on, ono, želite samo najbolje za sve to i da, ok, kao, moraš jednostavno, znaš, kao, da se to izbaci i odatle ispadaju lepe stvari kolektivne. Da. Znaš, i odatle onda ispada, onda se pakuje, što je rekao Dule jedan put, imali smo sastanak i baš mu se onako, ono, bilo je teško, na kraju smo sklopili što treba i na kraju se smijemo, kad se sve završilo, smijemo se na kraju, naravno, ono, šta ćemo da radimo drugo, i kaže Dule, vidiš, to sastanci, to gdje svi pričaju jedni drugima fino i smiju se, to možda može u Norvešku ili tako negdje. Ovdje kod nas ma nema teorije, mislim, ono kao, moramo kao da skočimo na sve. Pa, ali upravo to je taj kreativni proces, znači ti ako si tu i ako si svojom, ono, strastvenost ušao u to i želiš da to bude najbolji mogući projekat, ti ćeš da se boriš za svoju ideju, ali isto tako, je jako dobro da imaš nekoga s druge strane koji se isto tako bori za svoju ideju, koji će možda tebi da pokaže da tvoja ideja nije bila baš najbolja. To naravno, uvijek moraš biti spreman. I obrnuto. I ono, treba da držiš svoj stav, ali isto tako treba budeš otvoren da možda taj tvoj stav nije baš najbolji. Ne, to je, pazi. Fantastično, da. Pazi, ključ uspeha, ključ uspjeha, ko zna koliko sam ja uspješan u tome. To će sve ti kaže o tome. Ključ uspjeha je da pratiš ono da znaš da ne znaš ništa. Odnosno, da koliko god da si naučio u svom poslu i u game developmentu, ti nisi ni zagrebao ono površinu toga šta se možeš da naučiš i da od ljudi s kojima radiš uvijek možeš mnogo da naučiš. I glavna stvar koju sam ljudi... Dve glavne stvari imaju. Evo, prvu ću reći, kasnije ću kažem drugu kad dođu toga. Glavna stvar u gamingu je da svoju sujetu ostaviš na ulici, na parkingu. Be humble. Zašto? Zato što pod A, nisi najpametniji, pod B, vrlo lako upadaš u to kazvano kreativno slepilo. Znači, da ti si toliko zaluđen za projekat, ti više ne vidiš ni pluse, ni minuseve njega, jer si toliko si ubačen unutra, ti više ne znaš. Treće, ono što kažu, ne vidiš šumu od drveća. No. Da, emotivno shvataš sve to. Znaš, ne mogu da kažem da te ne boli, boli kad ti, na primjer, odbace tvoju ideju. Znaš, kad ti napišeš 10 ideja, to je mi bila dobra škola sa Apexom i Big Fishom. Znaš, napišeš 10 ideja, oni ti tih 10 ideja 9 i odbiju. Znaš, boli za svako to odbijanje. Znaš, ajde da se ne lažemo. To je svaka loša kritika, ono, boli svaka loša kritika tvojeg kreativnog rada, ti nije ti svejedno, ti si uložio neko svoje znanje, ti si uložio ono što ti znaš najbolje. Znaš, to ti je,
kako ti kažem, kao da si taksista i da dobiješ keca ocenu od ono mušterije zato što to misle ne voziš kako treba, ti ceo život to voziš i ceo život to radiš i misliš da to radiš jednostavno dobro. E to ti je ovo isto, znaš, ti, to je ono što ti znaš da uradiš i dobiješ ono odbijanje, loš. I što se pre navikneš na to, da nema tu, da ima tu emocija, nema emocija, znaš, da moraš da progutaš to i da kažeš ok, pobuniš se možda, ali pre nego što se pobuniš, uvatiš i staviš sam sebi spisak ono razloga za i protiv, pa malo ono ohladiš glavu, pa kažeš je kao čekaj, jesu pravo, ok, odbacit ćemo, nema veze, za ovo jes, za ovo šta, zašto sam u pravu, moram da argumentujem, itd. I onda se nekako uklopiš u sve to. Da, evo ti je plastičan primjer na mikronivou. Na mikronivou, znači ja pišem članak od 1000 reči i napišem je tu jedan, to jest dva pasusa koji ukupno imaju 250 reči. Znači to je četvrtina mog članka. I pošaljem editoru i editor mi obriše ceo taj, ta dva pasusa od 250 reči. I sad ja moram da napišem ponovo 250 reči da bih ispunio fond, a za tih 250 reči sam se baš dodatno posebno iscimao da budu dobri, jer objašnjavaju neku vrlo specifičnu funkciju u određenom softveru. I on je samo rekao, ovo ti ne treba. Pa rekao, mature, ja sam tu proveo ono dve trećine vremena, jer je vrlo specifična neka funkcija bila. Ovo kaže, da, ali koga to interesuje? To je za geekove, ovo ne čitaju geekovi, ovo čitaju normalni ljudi, normiz, kojima treba samo opšte informacije kako da koriste aplikaciju. I ono, sam u fazonu, znam, upravo si, brate. I teško mi je što si upravo, znaš. Boli te što ti upravo, upravo da, znaš, kao, da. Ali kao, šta ću da mu kažeš? Ne, ne, okay, kao, ajde. Čovjek je potpuno upravo. Znaš, i onda sam dodao neki deo koji objašnjava drugu neku funkciju koju se češće koristi, i tako da meni je bilo to lično zanimljivo, jer je super napredna funkcija u jednoj prilično prostoj aplikaciji, ali ta super napredna funkcija, koga to interesuje, sam će da je naći. Pa da, ali da, upravo si, ali kaže ti, u tom trenutku imaš taj sec, razumiješ, ono, počeš da sumnješ u samog sebe, počeš, ono bude, čekaj, jel ja uopšte znam da radim? Pišem, da, da. Znaš, kao, jel ja znam, zašto se ovim bavim? Da. Znaš kao, svako, sve vreme preispituješ samog sebe i sve vreme ono, si u fazonu, pa znaš, kao, da li ja znam to da radim, a opet sa druge strane taj kreativni proces i game design proces, kažem, nije egzaktan, ne možeš ti, znaš, ti si, o, kako ti kažem, sobu si okrećio ili nisi okrećio kako treba, to egzaktno se vidi da li jeste ili nije, ali da. Game designu ili uopšte kreativni industriji, da li si napisao dobar scenarij, ne, to je stvar procena onoga koju čita. Tako je. Znaš, ti moraš da gledaš svet njegovim očima, moraš da zamišljaš da si neko drugi i to je to, znaš. To, ali mislim i blago imati editora, to jest urednika, je to što ti kao kreativac koji pišeš neki tekst, ne moraš da ga otiraš u savršenstvo. Jer najveći problem umetnosti je znati gde je kraj. To. I kad je delo gotovo, to niko ne zna, to ne zna ni autor. Ali mora nekad da se preseče i kaže, ovo je sad gotovo. I ako si perfekcionista i ako imaš ono OCD da sve bude savršeno, nikad ništa neće završiti. Da, to se nikad neće završiti. E, i onda blago imati urednika je to da ja napišem dovoljno dobar tekst koji ja lično nikad ne bih izbacio, jer mislim da nije savršen, ali ja pošaljem dovoljno dobar tekst editoru i on kaže, ovo ćemo da ispravimo, ovo ćemo da izbacimo, sredit ćemo, ovo možemo da objavim. Ja kažem, čoveče, ja sam za ono mnogo manje uloženog truda napravio nešto što je dobro da se objavi. A ja ga nikad sam ne bih prihvatio, jer mislim da nije to i dalje na nivou na kom treba da bude. Ali je dovoljno dobro za nekoga koja je ciljna grupa. Ja, zato što ti radiš za ciljnu grupu, ti ne radiš za sebe. Tako je. I to je to blago da imaš ono, drugi par očiju koji će kažu, stani, ok si. I znaš kako, što tiče pisanja knjiga, to uvijek pratim ono da ti pišeš i radiš do momenta dok ti to tvoje što si uradio ne krene da izgleda glupo. Bilo koji kreće. Sviđa mi se ta. U tom trenutku kad dođeš, u taj trenutak, ne znači da je to glupo, ne znači da je to loše. Znači nešto sasvim deveto, znači da si upao u takozvano kreativno slepilo. Znači da ti
u stvari si toliko u tom projektu, toliko si puta pročito pogledao, proigrao taj isti nivo koji si pravio, provezao tu istu stazu koju si kreirao, nebitno, znači da ti više nisi relevantan uopšte za to jer ti više ne možeš da gledaš normalnim očima. Ti počinješ da gledaš neke stvari koje uopšte možda postoje, možda ne postoje. E, taj je trenutak, povučeš ručnu i daš neutralnom uredniku, beta čitaocu, nebitno kome. Ja da mi nije urednika neki, kao što sam primjer Dubravka Dragović, ili, na primjer, beta čitalaca moja omiljena Sneža Veštica, koja, ono, dođe i pročite, napiše ti, je, slušaj, ovo ti je dobro, ovo ti nije, ovo izbaci, ovo ne. I onda ti kad tako dobiješ feedback, onda kažeš u sebi, je, vidiš, ono, kao... Drugo što tad dobiješ malo neki ono ohrabrenje jer ti neko drugi kaže vidiš ovo je dobro, a ti si tamo bio na mjesto gotovo bacam sve. Znači ono, ovo bacam, ovo brišem, ovo ne valja, razumeš i tako dalje. Dakle, taj management momenta kreativnog slepila je jako bitan. Znači, jako bitno da ti osjetiš kad ti dođe kreativno slepilo, u tom trenutku sam povučeš ručnu i da imaš jako pouzdanog urednika pored sebe ili jako pouzdanog editora koji može da ti pogleda to, da ti kaže, slušaj, realno ovo je dobro, ovo nije dobro, ovo je lepo, ovo nije lepo i ti onda možda nastaviš dalje znači. Da, tu imaš ono problem, oni će da izbace, lupam, 20% tvog kreativnog stvaralaštva, ali oni ako su izbacili 20% kreativnog stvaralaštva, 80% je onda dobro. Da, ali za druge strane, ako će izbaci 20%, ja sam dan pre toga kad sam upao u kreativno slepilo hteo da izbacim 90%. Tako da onda ispadneš, sve, okay. onda si u stvari spasen jer kao skapiraš, ok, znači ovo je stvarno loše, ovo nije. I to važi i za igre. Znači, to je jako bitno u igrama. Tebi upravo testiranje igre ti pokazuju to. Jer ti na testiranjima pokaže ti se upravo ovaj moment. Da li taj gameplay koji si napravio, da li ti te zagonetke koje si napravio, da li one su dobre ili loše, da li se ljudi zadržavaju, da li ne, da li izazivaju emocije, da li ne. Da. Znaš, ti vremenom to učiš, ali ti vremenom krećeš polako da učiš jedno, drugo, treće i da polako preko toga sve manje i manje stvari se izbacuje, sve manje i manje, manje procenat se izbacuje, dok na kraju ne dođeš na moment da ti možda kažeš, slušaj, sad ono, nema izbacivanja, razumiješ, tako da, mada uvijek ima, to nikad nemaš moment. Ne, nema kraja. To nema, ono, i to, ne postoji završeni projekat, postoji samo onaj koji mora da se objavi u nekom trenutku. Znači, ili koji ti odluči urednik da treba da se objavi i uvijek kad ti tako neko odluči urednik ili producent, slušaj. Da, realno. Pre će biti u pravu nego ti. Znači, ti nikad neće biti u pravu za to nešto, ali on ti može biti u pravu nekada. Ono. Da se vratimo na Crimson City i to kao učenje, ćemo da se sklopimo i na to, da ako ćeš u gamingu da radiš game design, moraš da učiš non stop i da se menjaš non stop i da budeš spreman da svaki non stop nešto novo savladaš i neke nove tehnike radiš. I ja sam tu, znači krenuli smo da radimo sve to, ja sam tu prvi put počeo da pišem dijaloge sa izborom, choice dijaloge, znači dijaloge gdje tebi ono, ti biraš odgovor. Grananje, da. Što ti automatski postaje 100 puta komplikovanje nego dijalog u filmu, znaš, dijalog u filmu ili u knjizi, tebi ide dijalog, ti ide dijalog, nema on to šta ti menja. A ovdje dijalog, ovdje igrač može da bira odgovor. Sad, ako igrač bira odgovor, ti moraš da onda računaš da svaka ta grana mora da ga, ako je zatvoren dijalog, ako je kao epizoda pa su svi, on mora ga dovede otprilike neko slično zaključivanje, ali isto tako da drugi dijalog kad otvori ne bude slučajno, ne sazna nešto što već u ovome pre toga nije sazna. E, to je ta komplikovano spisanje za igre. Ti nikad ne znaš kojim putem tvoj igrač može da ode. Pa dobro, ali ti mu praviš putanje. Mislim, pa koliko god ti da praviš putanje, ti nikad nisi siguran da će on uvijek ići tom putanjom koju ti želiš. Znači, koliko god ti mislio da praviš putanju, ti možeš da ostaviš neka vrata slučajno otvorena ili neki ćošak slučajno otvoren da igrač može da ići da potpuno promeni sve. Ti nikad ne znaš kako će igrač moći da odreaguje. Ali gledaj, ti programiraš, ti pišeš posljedice. Ti si taj koji će napiše posljedicu njegovog odlaska kroz ta vrata. Ili osim ako nisi napravio. Mislim, šta se desi ako on prođe kroz vrata iza kojih nema priče? Pa to game over ili se... Pa zavisi kako ti napravi, ne treba da bude, razumeš. Da. E sad, ali pitanje je samo da li si ti uopšte treba ta vrata postaviš tu pa da, u game designu. Pa da, to je ono što moraš da razmišljaš drugačije, jer ti ne možeš da napraviš previše, upravo ona je stvar, ne možeš da napraviš sve ti previše jednostavno nivo gdje će onda ima jedna vrata koju se kao može da prođe i doće da uradi, jer će bude glupo. Znači, jer mora nešto da istražuje. Ako to istražuje, onda često, na primjer, ne rešava jedan
na primjer, jedan puzzle, nego se često dešava da on pokupi kluove za dva ili tri puzzla, ali sistem rešavanja tih puzzla mora bude takav da ti oni otkrivaju neku dalju priču. Tako da ti svaki od tih kluova mora da bude uklopljen tako da ne postoji način da igrač sazna ono što ne treba da sazna pre toga. Da, znači ili on na drugom nivou skupi klu za deseti nivo. Naprimjer lupam. E sad, ali da bi ti bio siguran da će on na desetom nivou neće morati da se vraća na drugi, ti moraš tako da staviš te klu na drugom nivou da ga on mora pokupiti, ali poznaći malo da mora. Šta znači mora? Da, tu sad ima mnogo stvari koje su jako zanimljive, koje su deo tog kreativnog procesa i deo upravo onoga šta je pravljenje u stvari igre i zašto je predprodukcija jako bitna, jer to je predprodukcija na papiru. Tebi ono, osnovna oprema jednog game designera je olovka i papir. I gomila Lego kocki. Zato što ti ono, praviš papir i praviš od kockica sebi ono model i onda gledaš tu na kockica gledaš otprilike kako to stvarno izgleda i proživljavaš u glavi. U glavi prolaziš sve moguće verzije gameplaya da vidiš da li u svim mogućim verzijama gameplaya će to da radi. Pre nego što ti uopšte to ubaciš u engine. Znači, pre nego što ti uopšte to dođe do nekog realnosti, treba barem, moje neka procene, barem da ti, na primjer, 70% da imaš, da si siguran u 70-80% ono, stvari koje si zamisli da će da radi. I naravno, onda se desi kad staviš u engine da totalno nešto drugo ti se desi. Ali to ćemo poslije kada pričali o trkačkim igrama, ono, gde ja izreku kao god stazu da zamislim, to ništa ne vredi dok kad je sklopiš potpuno drugačije bude osjećeno što si ti misli i tako dalje. To je sasvim normalno. I kažem, onda dolazi tih, ono, kao tih razgranatih dijaloga. To je bilo totalno drugo, totalno jedno dočko iskustvo, mislim. Osmisliti prvo sistem za pisanje, pratiti kako si šta napisao, ubaciti u engine i probati sa svim tim. I onda, pošto, kao kažem, krenuo ja radim i taj game design, onda mi je jednu trenutku palo na pamet da krenem da radim i level design. Odnosno, šta da radim? Da tako zvanu blokautujem nivoje. Izvini, moram napraviti pauzu, moram u WC. Znači, stali smo kod level dizajna i kako si faktički iz narrative dizajna prešao u level dizajna. Dobro, i sad nastavljam priču level design, koji prelazi sa prethodne teme i kao... Kako si ušao ti u level design? Pa, ono, silom prilika. Pa da, pazi, to je ono, kaže ti, to je prednost malog studija. Ti kada ješ u studiju od ono 5-6 ljudi, ti sticajem okolnosti radiš sve poslove koje iole znaš da radiš. Znaš, da. Jer u velikoj firmi ti ćeš da imaš ono poslovno game dizajnera, dizajnera, level dizajnera, svako će radi svoj posao, svako samo ima svoj posao koji radi. Ovdje ti među pet ljudi ne možeš baš, znaš, ono, svi moraju da rade sve. Znaš, tebi, da. Neko će radi i art i game design, i svi rade game design, i svi rade kreativ, radi delimično, itd. I svi pomažu šta mogu da pomažu. I to je sjajno, zato što ti naučiš u stvari onda gomilu stvari koje ti nikad ne bi imao priliku da naučiš. I ja sam shvatio u stvari da su ti game design, level design i narrative design i uopšte ceo taj kreativni proces u igrama jako povezan, jer ti najbolje ako imaš istu osobu koja je osmislila priču igre, osmislila puzzlove ili šta god, interakcije u igri i uspjela da napravi prototip tog nivoa. Znaš, da. To ti je ono spajanje da ti je reditelj scenarista zajedno, zato što ono imaš nekoga ko već zna da izvede tako nešto. I šta sam ja počeo? Ja sam krenuo da radim blokautovanje nivoa. Znači da dođem i napravim scenu, napravim lupam prostoriju, time što ću stavim 4 ono ploče, ono kao zidove itd. i stavit ću kocke koje treba da mi predstavljaju određene ono stolice, stolove, džabu. I onda ću na te kocke ja da lupam, da stavljam skripte koje pravi programer, ja stavljam skripte i onda ćemo mi moći da uradimo test gameplaya. Znači ja tu mogu da stavim skripte koje će da reaguje, znači skripta koje će da izbacuje tekst, skripta koje će da otvara meni, skripta koje će da aktivira neki drugi puzzle, šta god da se tu radi. I u tom trenutku ti u stvari krećeš da radiš taj, to u stvari se jako povezano sa game dizajnom, jako povezano i sa narrative dizajnom, jer ti stavljaš kad će ti koji je rečenica bude izgovorana. I onda imaš prostor da ti istestiraš to milion puta i onda na kraju... Kad to preuzme čovjek koji radi grafiku, koji radi 3D i tako dalje, on u stvari praktično umjesto tih tvojih kocki ubacuje
gotovo je model. Da, da, da. Ili smo mi čak imali dogovor, na primjer, da Dule napravi takozvane PH placeholder modele, koji su ono okvirni modeli kako će ti izgledaju, i da ja sa tim okvirnim modelima i okvirnim scenama napravim i mogu da probam, jer tu moraš milion puta da probaš gameplay, da vidiš da li je okej, okay, da li se to uklapa, da li se slaže, da li je sve kako treba. I onda kad to sve istestiraš, ti si u stvari istestirao, ti stvari odradio sve, te i posle tebe ide u stvari, idu modelari, programeri, animatori koji na sve to ubacuju animacije, ubacuju polišovanje, ubacuju modele, ubacuju, ispravljaju bugove, sve to što ide, ono, ide uz to. Do krajnjih proizvoda. Pa da, do krajnjih proizvoda. Tako da ja sam ono, tu onda uz napred, znači navoda, znači naučio sam još jednu tu stvar da radim. Što se kasnije ispostavilo kao ključna za dalje neki napredak. I Crimson City je bilo vreme jako lepo radio, jako lepo napredovo i imali smo ono, feedback od ljudi koji su tako testirali je bio simpatično dobar. Da bi onda napredovao, u stvari u jednom trenutku, ponovo se uključilo to moje pisanje u raznim medijima i u raznim stvarima i ja sam napisao roman koji se dešava unutar Crimson City-a. To je najslučajnija stvar koju sam napisao u životu. Znači, roman Čovjek koji se rugao, odnosno The Man Who Mocked, pošto je prvo pisan na engleskom. Kako je to sve počelo? Počelo od toga što su mi povezali dnevnik glavnog lika. Da dnevnik glavnog lika se dešava 5-6 godina u Rickverc u prošlosti i on tu u tom dnevniku nije propali privatni detektiv, nego je mladi ono, detektiv koji radi za policiju, koji ono, standardni mladi detektiv koji želi da promeni svet i uništi zlo i onda naleti na zlo koje je njemu nezamislivo, koje ga dovede na to da bude privatni detektiv i alkoholičar. I ja sam pisao taj dnevnik jer je bilo, poenta je bila da kroz gameplay ti čitajući taj dnevnik neki određeni detalji iz tog dnevnika ti pomažu da rešava sada slučaj. I ja sam prvo počeo od tih detalja, pa sve onda te detalje rešio da proširim, ajde da znaš, ne može da bude samo to u dnevniku, mora bude još nešto. Pa ako je to još nešto, onda mora da ima neku logičnu priču od početka do kraja. I kad sam to napisao, ja sam skapirao, čekaj, pa ovdje imam prostora za roman. Znaš, ovdje imam, ja realno imam ovdje ono, dokument od, ne znam, 20 strana, praktično pičovan roman. Ono, roman pisan iz prvog lica. Onda rekao, što ne bi napisao sa roman iz trećeg lica, jel te normalno napišem roman. I onda smo zamislili što ne bi to bilo kao deo igre, da ti u stvari praktično priču ispričaš kroz dva medija. Ti prvi deo priče pratiš kroz roman, da bi onda drugi deo priče prati kroz video igru. I onda smo se zezali u trenutku da napravimo treći deo priče koji će bude u stripu. Da ti u stvari prođeš kroz tri medija, tri različita načina pripovedanja i pričanja priče i da ti kroz tri različita načina to izvedeš. Jeste, pazi, ali to je taj, ne znam tačno termin, to je neki omni channel, ali i postoji i bolji termin tipa cross media recimo, gde upravo to, u današnje vreme nije samo dovoljno napraviti jedan medijski sadržaj, nego ti ako uspeš da pogodiš da napraviš igru, film, seriju, strip, knjigu, i da to sve funkcioniš u jednom univerzimu, da priča razne priče, to je ideja od 5 miliona dolara. Ba da, to jeste. To je kao što je Expanse. Recimo. Naprimjer, Expanse je počeo kao board game. Oni su počeli kao ideja za board game. Oni su počeli da prave board game. Dvojice koji stoji za pseudonima JSA i Corey. Oni su počeli da rade kao board game, pa su onda počeli da rade kao scenariju za video igru. Pa su onda skapirali na pola rada tu da nemaju dovoljno novca da urade AAA video igru koja bi morala bude uz tako nešto. I onda su oni krenuli i nas su napisali roman. I onda su na osnovu tog romana napisali, oni sami napisali scenariju za seriju. I ja, sad ju planiraju da nastave igru. Da rade. Jer upravo je to ono što ja pričam malo pre. Tebi osnova je svuda ista. Da. Tebi je to korenje, to stablo, dakle se sve granja isto. Tebi se samo grane razlikuju. Da. Znaš, ti sve krećeš iz iste osnove. Znaš, kako ćeš ti ispričaš priču, to je tvoj način, tebi osnova priče je uvijek ista. Da, jesi gledao seriju? Naravno. Ja sam pogledao prvu sezonu i pola recimo druge sezone i nije mi se dopalo. Dopao mi se svet, dopao mi se realizam, dopala mi se priča, ali tehnička izvedba me odbila da je gledam. Znači, gluma je bila onako prilično
osrednja, efekti su tamo gde su trebali da budu dobri, bili su dobri, ali tamo gde nisu morali da budu dobri, nisu baš bili dobri. I onako, bukvalno me delovalo kao neka A/B, ono, A pola, da kažem, produkcija. I to me nekako odbilo. Preglumljivanje nekih određenih likova, nekako mi izbacilo me iz vibe-a. Ono. Pa pazi. Možda bih trebalo da se vratim, ovaj, i svakako nameravam to, ali nekako nije mi delovalo da je vredno moje pažnje. Eto. To pazi, znaš kako, ja sam čitao i knjige, prve tri, ja mislim, ili četiri. Sam mislim da je šesto krenutno skrobanja prevodio ili prevodio, ne znam, nije mogu se da uhvatim više koliko ih ima. Ali upravo, sad tu se desila ona stvar koja, na primjer, ja, ako je dobra priča, ako je dobar svet, ja ću da oprostim i lošu glumu i lošu produkciju. Znaš, jeste, stoji. Isto tako kao što neću da oprostim lošu priču, koliko god je dobra gluma i dobra produkcija, Star Wars. Da, nikad neću da oprostim lošu priču. Lošu priču nemaš pravo da uradiš. Mislim, po meni. Da. Na dobru priču, znaš, na dobru priču ću ja zamisliti da on glumi drugačije. Znaš, kakve što neke scene nisu dobri efekti, ja se tih efekata ne sjećam, jer ja sam ušao u tu priču. To je kao u knjizi, znaš, ti ne vidiš niže, ti si zamislio šta se nešto desilo. Jeste, stoji. Ja sam polu zamislio i ovde zato što je meni bilo super da to tako bude. Znaš, kao, nema veze što se to nije vidjelo, pa koga briga, mislim, daj da vidimo šta je bilo dalje sa pričom. Da, ja sam čak gledao ima visoko očekivanje od serije, ja sam mislio će bude ono... A ne bude da zaboraviš jednu osnovnu stvar. Prve tri sezone je radila produkcijska kuća Sci-Fi. TV kanal Sci-Fi. Pa ne, znači to Sci-Fi nikad... Kanal... Izvini, i to je bio jedan od razloga zašto sam, ovaj, ušao sam sa visokim očekivanjima, vidio sam da je Sci-Fi i automatski sam bacio hate, zato što Sci-Fi nikad nije izbacio ništa dobro. Nemoj da zaboraviš da je to kanal koji je godinu dana pre Expanse izbacio Sharknado versus, ne znam nije šta, Sharknado i ostale stvari. Znači, kad su oni to izbacili, ja sam bio u fazoru, ovo ljudi stvarno znaju da rade. Znači, ovo je sjajno. Znači, kao, okej, svi ti minusi, ali kao... Da, vidiš, bravo, podsjetio si me. Da, ja se sjećam, bio sam u fazonu, brate, zašto je ovo Sci-Fi uzeo da radi, a nije neko drugi uzeo da radi, jer tačno se vidi ta hiperprodukcija koju radi Sci-Fi. Daj da ga uradimo, da ga sklepamo i da ga izbacimo. I priča je odlična. Ali znaš, kad je mene bukvalno taj ono suspension of disbelief, znači verovanje u to, ta dešavanja koje se dešavaju pred tobom, gde ti spustiš ta neka svoja očekivanja, ali me onda ta neka gluma, brate, pa no, nije domaći film gde se sve preglumljuje, ono, malo ga ono iskulirajte. I to mi izbacilo. Ono. Mislim, stvarno priča je fantastična i ne znam, kaži ti, pogledao sam do druge. Recimo sredina druge sezone. Pa sad ih je uzeo, mislim, Amazon Prime je uzeo da radi od četvrte, tako nešto. Jer znam da je Sci-Fi stao, da nisu imali više ni oni mogućnosti da radi. To je preko njihovih mogućnosti sve. Ne, mislim da je The Expanse da je najbolje nešto što je Sci-Fi izbacio. Vrhunac njihove produkcije, recimo. Pa to uvek gledaš ko radi, znaš, ono, gledaš ko radi, ono što smo malo pre rekli, gledaš ko radi, uklopiš se u te mogućnosti šta oni mogu da urade, znaš. Jednostavno, ne možeš da očekuješ od te produkcije nešto više, isto tako, ali zato ću je da kažem, preću da skinem kapu Sci-Fi koji ima fantastičnu priču, ali lošu tehničku izvedbu, jer eto nisu imali. Stoji. Nego nekim određenim drugim produkcijama koji imaju mogućnosti za najbolju tehničku izvedbu, ali na primjer failuju na scenariju i na priči. Znaš, gde opet da kažeš ono, ništa, samo... Zapalo mi pena, brate, od piva. I otišlo u pogrešan šok, tako kaže. Da. U Efe. Tako da to, ono, kao, ajde, okej, kao, sve ću da stanem, osim, kao i za igricu. Znaš, ja ću vidjeti igru da igram uvijek kad ima dobar gameplay. Da. Ako ima dobar gameplay, ma sve će ti oprostim. I da imaš i bugove, i da imaš i lošu grafiku, i da imaš sve, ako mi ti daš dobar gameplay, da sam ja uživio, da sam ja to igrao, da sam se oduševio, sve ti je oprošteno, znaš, kao. Isto tako možeš da nabiješ kakve hoćeš efekte i kakve hoćeš grafiku i kako hoćeš, ono, kao realizam i gluposti. Tebi ako je tu u osnovi loše, to, znaš, to kažeš šta se krivo rodi, to vreme ne ispravi, razumiješ, mislim. Da. Ne možeš ti da zamaskiraš loš gameplay. Ti uvijek možeš da zamaskiraš manjak tehničkih mogućnosti. Znaš, ti ćeš da staviš scenu, ona vrata što smo pričali, nećeš ih staviti da ne biš irio scenu. Stavit ćeš ugao kamere takav da se ne vidi, ti u stvari imaš samo pola scenografije, nemaš celu.
Ali ako ti imaš sve tu dobru priču, to niko neće primeti. Da. To niko neće obratiti pažnju. Ali će obratiti ako nemaš dobro, onda će kaže, ja vidi, nema i ni ovo. Da, i tu dolazimo do low polija, da. Gde je low poli najsvedeniji ako ima dobru priču. Pa to je nama bila ideja. Nama je bila ideja upravo to. Crimson City je bio, Vlade lepo došao i rekao, ej, slušajte, nas ima 5-6. Mi ne možemo da radimo AAA, mi ne možemo da radimo Fallout, mi ne možemo da radimo Borderlands. Ali mi možemo da radimo low poli iz par razloga. Zašto low poli? Zato što low poli će moći brzo osvoriti. Tu dvojice ljudi modelara mogu da urade kako treba. Drugo, low poly daje taj artsy fazon. Ceo Crimson City je jako nekomercijalan tip igre. To je artsy umetnička igra koja znači, se zasniva na tome da ti nije, da imaš art direkciju. Znaš. Hiperrealizam nije art direkcija. Da, to je samo to je preslikavanje. Da. To je preslikavanje. Znaš, hiperrealizam nije art direkcija. Art direkcija je gdje ti imaš neku umetnost. I upravo low poly ti daje to mogućnost art direkcije. Ako je sjajna art direkcija. Iako imaš dobrog artista. Ali ti imaš dobrog artistu, art direktora. Ti si dobio, pa ja kažem, Dule Marić je jedan vrhunski artista, čovjek koji uspije za tri crte da ti izvuče i ti pogledaš ti i padne velica. Znaš, on, takav minimalizam, ja skoro nisam vidio da neko ume da radi takav, tako dobar minimalizam. Minimalizam koji stvari u sva ta svetla i zvuk i sve, ti imaš utisak da si, tebi se te kocke zaobljuju polako, znaš, kao tebi to... Da, vara ti mozak. Vara ti mozak. Mozak popunjava rupe, da. Ubacio si ga tu, znaš, to ti kao ono, znaš, sad ubaci igricu neko od 2001. Pa igra Morrowind. Morrowind. Prvi. Tebi je Morrowind prvi, pre nego što si ga igrao, jesi imao osjećanje na Morrowind kako to grafika bila, ma hiperrealizam, matori, to neko zvanje. Ja sjećam, mislim, možda sam pričao sa Vladom, ja sam pokrenuo Morrowind kad je izašao i pre toga sam igrao Red Guard, onda izašao Morrowind i bio sam u zonu Morrowind, najjače igre, idem da istražim, ja sam skapirao da igrica nema kraja, odlučio sam da igram kad budem bio u penziji ili kad god. Što kaže moj bivši kolega s posla, kaže, ova igrica kad budemo bili u penziji, onda ćemo da... Dobro, i onda je prošlo x godina, tipa 10, možda i više. I onda sam ja uhvatio da igram Morrowind, kao pošto izašao Oblivion i Skyrim i noš, brate, nikad neću tići da odigram sve, ajde da počnem. I brate, kad sam učio tu igru, brate, na što ovo liči. Ali nije bilo, igram Witcher at Keca. Uh-huh. Witcher Kec je jedna odlična igra, samo što bi gleda ružno, ali je igrivo, ja igram. Pa zato što ti upravo daje ti to, znaš, tebi kao što i u stripu i u filmu i svuda, znaš, tebi dobra priča, te ubacuju tu priču, pusti da ti zamišljaš. Znaš, tebi je, kako su to meni se rekli prije na masteru, u dramaturgiji, u montažu, uopšte ne jaka stvar, tebi je jezivija scena kada ti čuješ u drugoj sceni samo zvuk, na primjer, ono, sečiva nekog i čuješ vrisak, nego da si video u gor scenu u kecu kako ti... Jer ti u stvari, ko zna šta si već zamislio da to moglo se desiti. To je Alien prvi, na primjer. Alien prvi, Alien da. Kec. To je fantastičan nema primjer. Nema potrebe za... Ti si samo 2-3 puta vidio obrise tog bića i dovoljno je bilo da sam iskonstruišeš šta god. Ko zna šta je to u glavi? To isto da. I kod igara, znaš, ti ako praviš igricu koja je low poly ili koja je ono... Ti sve te ostale stvari pustiš igraču da zamisli, ali da bi pustio igrača da zamisli, ti moraš da mu napraviš dobro. Znaš, da. Moraš da ga nataraš da on to zamisli, da on to stvarno želi da vidi, razumeš, i tako dalje. I Crimson je baš jedna od najkompleksnijih stvari koje se radi u životu. Znači, ta količina teksta, ta zapletenost teksta i ostalih stvari je... Koliko je to gameplay bio dugačak? Jel... Pa nekih 7-8 sati. Znači, bila je ideja da svaki taj dan otprilike oko sat vremena. Da, znači, to smo rekli oko 7 dana. 7 dana u životu, u životu jednog detektiva koji je detektiva koji se aktivirao, da. I koji juri serijskog ubicu, ali mu se dešava igra počinje kako se je, crno-belo. Sve je crno-belo. I onda svaki dan se pali po jedna boja. Sutrada, naprijed drugi dan se pali crvena boja jer je pronađeno telo ubijenog Toma Ruža. I od tog trenutka vidimo, ne znam, ruže koje su crvene, svjetlo na semaforu je crveno itd. Sutradan se pojavljuje žuta pa zelena da bi na kraju sve finale igre bilo u punoj boji. I to je bila cijela ta evolucija. Sve smo mi predvidjeli. Tu sve kako je to koncept, brate? Svakaki koncept je dobio. Ta igra mora da izađe. Pa znam. Sad će izbiti zašto nije još uvijek izlaže i zašto će izaći u jednom trenutku. Onda nam se desila situacija da jedna free-to-play igra koju je pravio Vlade, koja je finansirala ceo taj projekat, nažalost zbog Google-ovih nekih ono promjena terms of service i gluposti, prestala donosi novac.
Ja, to je onaj Blade Bouncer prvi. Blade Bouncer prvi, da. I to se bukvalno desilo u vikend. Znači, ono, vlada koji dolazi u ponedeljak, Blade, šta je bilo, kaže, ostali smo bez para. Ono, ostali smo bez ičega. Ovaj, i šta ćemo, kako ćemo, onda smo bili u fazonu, pa ništa, stavljamo ono, sve sa strane. Mi radimo svako od nas da uhvati da radi neki ono, posao sa strane, pa ćemo u trenutku da se vratimo. Znaš. Sad, to je bilo preno 2 godine. Nažalost, pošto je sam taj tip igre takav, nismo mogli da jurimo nekog investitora, neku veliku firmu koja stane za nas. To je igrica koja će biti nekomercijalna. Mislim, kad izađe nekomercijalna, podacima nekomercijalna, ne nešto što će sada privuče nekog ono, super investitora koji će uleti u tako nešto. Mislim, to je ono, PC point and click avantura za ljude koji kao ti i ja smo odrasli igrajući Siberiju, igrajući Grim Fandango, igrajući Secret Monkey Island i ostale stvari, Stupid Invaders i ostale igre i to je trebalo bude to. Nažalost, ono, kažem, tu smo stali. Da, ali pazi, ne znam da si gledao našu emisiju sa Jovanom Vesićem, Kolumne. Uh-huh. Znaš da igru, da, čuo si. Da, jesam. I moje pitanje u nekom momentu bilo, nekako smo došli do toga da kao point and click avanture nisu više nešto što je mainstream. Mislim, point and click avanture su postale samo mainstream jer ih je LucasArts profurao sa ogromnim marketinškim budžetom. Pa da. Srećom, te igre su bile jako dobre. To niko ne pravi. Ali, sve te igre, point and click, sigurno ima ozbiljan following na svetskom nivou. I moje pitanje Jovanu je bilo, Kolumne, da li je to igra koju ceo svet čeka da izađe? Da li je to ta igra koja će konačno donese nešto novo? Ako ne novo, barem da nastavi point and click žanr. Jer danas toga baš nema mnogo. I sad to isto moje pitanje za Crimson City Blues, da li je to igra koju svet čeka? Pa ja bih volao da jeste. Nikad ne možeš sebi da kažeš ono što smo malo pre pričali, ne možeš budeš previše siguran ono što radiš jer ne znaš. Ali dobra stvar, loša stvar kod point and click igara je što, koji se rekao, nisu komercijalne. Prećemo poslije, ja sam trenutno sad u free to play, ono, u mobile free to play, nečemu što jeste komercijalno jako sad. Point and click igre i nisu, ali point and click igre imaju jako vernu publiku. Znači, to su upravo ti ljudi to koji će da posvete 6, 7, 8 sati da bi igrali igru i koji će... Šta god da izađe, oni će da odigraju. Da, hoće i platit će i odigrat će i nije nikakav problem. To je mala niša, ali znaš kako, u tom... A sigurno ih ima 10.000. Ima ih više. Sigurno ih ima 100.000. Da, ima ih i više. Verovatno znaš, i više. To je ono kad imaš ogromno tržište igara, koliko je tržište igara, i da ti da uloviš i najmanji procenat tog tržišta, najmanju nišu da se uglaviš u nju, ti si dobar. Pa evo, mislim, Sloba sa Derail Valleyem. Da. Simulator vozova. Ja nisam znao da postoje takve igre, ali postoje. I postoji verna publika koja to igra. Koja hoće da igra i koja interesuje tako nešto. To je to, brate. Ali to je baš ono niše, to smo niše, pričali. Niše, da. Nemaš šta drugo da reći. Point and click kao žanr je, mislim da je mnogo šira niša od toga što gađa Derail Valley. Pa jeste, ali je istovremeno jako nekomercijalna, odnosno moraš da mora da se pa, cijela produkcija se zasnuje. Pošto je niša, da. To jest, izvini, pošto je niša, ona automatski nije komercijalna, da, nije. Ali na svetu postoji dovoljan broj ljudi koji bi to možda igrao. Pa, mislim, uključi tome što ja navijam da to izađe, znači ja to želim da se desi. Ja sam rekao da će to izaći, makar mi poslednje u životu bilo, znači ima da izađe do kraja. Pričao sam sa Vladom, ali nekako pričali smo 4 sata, skoro 4,5 sata, mislim, haos. I nismo stigli da se dotaknemo Crimson City Blues, ali super što si ti došao da dotaknemo tu temu, ono. Jer... Ja sam se baš sam se emotivno vezao za to, jer nekako to je bilo ono pisanje, izbacivanje, ono, mog nekog pisanja, znaš ono, ko što ti priča, kao i za roman, znaš ono, izbaciš jednostavno iz sebe i onda vidiš da još mu fali nešto, da kažeš, okej, znaš, naći ću pare, uložit ću i završit ćemo do kraja, znaš. Pa to, ovdje klik može ideći samo tako kad neko ko je zaluđen i ko je ono, zaluđeni koji će svoju lovu da uloži da bi se to odradilo i da ga uopšte ne interesuje. Sutra da li će to da vrati ili pare ili neće, bitno je samo da je to izašlo, ono. Da. Tako kažem, nažalost, tu je to stalo. Nismo uspeli nikad tada da nađemo neki sistem da zaradimo pare da bi nastali da radimo, a pošto smo svi bili ono, kažem, porodični ljudi i ostale stvari, kažem, mora nešto ostavlja ono,
Leba na sto. Leba na sto, upravo to, razumeš, kao mora, ne možeš tek tako, svi bi volili da radimo nešto što nas ne interesuje. E, onda sam ja ukapiran u stvar, sad ću se dotakne toga, to je druga najbitnija stvar u gamingu, a to je da budeš, da moraš da voliš ovaj posao. I da kad pored svih tih stvari, naš gaming ti je konstantna borba sa vremenom i borba sa projektima. Znači, nikad nema, uvijek može to da se desi. Eto, može se desiti da jednostavno dana ostane se bez para i šta ćemo sad? Znači, gde ću sad? Znači, ono, kogod ti je lepo i super, uvijek ti ovdje negdje stoji taj crv koji kaže, znači, sutra možda ništa od toga neće biti. Moraš da juriš sljedeći posao. Da bi juriš sljedeći posao u gamingu, ti moraš da se napreduješ i da učiš nove stvari. I kad učiš nove stvari, onda ćeš moći da konkuriš na bolja mjesta. I ko sad to mora se menjaš. Znaš, do kraja Crimson City, dok smo mi došli, hope više nisu postojali u tom obliku i smo i postojali 2 godine ranije. Hope danas ne postoje više znači 4-5 godina kasnije, hope više ne postoje u formatu u kojem su postojale tad kad se ja radio na njima. Znači, ja da tad nisam krenu nešto drugo da radim, napredujem, ja bi završio tu. Znači, ti moraš da se menjaš, moraš da kreneš dalje, znaš, moraš da ideš negdje dalje. I moraš da budeš, da bi to uradio, moraš da budeš apsolutno i potpuno zaluđen za to što radiš i da radiš od 24/7. Znači, ja sam za Crimson City, za Hope, znao da ustanem u 1 sat u noć, da mi tad padne na pamet neka ideja i da zapišem. Dao sam vikendom da radim zato što jednostavno tada mi je došlo da ja to radim. I kažem, zaluđen, nema zaluđen da si ti sad praviš, ja idem u firmu, ja volim da radim u svojoj dubini duše, psuješ sebi majku svaki ponedeljak kad sedneš u auto. Ne, ti treba čekaš taj ponedeljak, jedva čekaš. Da, jedva čekaš, da, znači, sa kezom od uveta do uveta. To je meni sa ovim podcastom, znači ja imam posao, radim i jedva čekam ponedeljak 5 popodne, 6, da završim sa svojim poslom, da mogu da krenem da se bavim podcastom. Igrom slučaja, ovo sad trenutno snimamo vikendom, nedelja je veče, i ja umjesto da sam sa porodicom, ja radim ovaj podcast, jer i oni znaju da je ovo nešto što je moja pasija i imam ono fantastičnu ženu koja razume želju i ostalo i podržavam u tome i zaista ono kao ono, ne znam, to volim. To je to. Žena, time se bavim. Ono. Vidjet ćemo da će to ikada donese ikakav dinar, ali možda jednog dana postane profesija. Ne znam baš da li hoće, ali zabavno mi je. Želim ovdje raditi. Ne, pa moraš, pazi, da bi opstao i da bi uopšte se time bavio, moraš da budiš apsolutno da, znaš, moja žena mi govorila kako je malo ljubomora na mene što ja ponedljak ujutru ide se kežem od uvete do uvete, jedva čekam nešto da radim novo, znaš. Ali to isto vuče za sobom to, da, znaš, kao, ja ću dođe popodne i već, ja ću, ne znam, da ono, evo, izvedem dete u park i onda dok se igri djeca u parku, ja sam već smislio 2 puzzla na osnovu igrica koji su oni napravili tu u parku. Ja, znaš, ono, imaš ono prokletstvo da više nikad više ne mogu da odigram igricu normalno. Da pogledam film normalno. Da ja već ne razmišljam ono, e vidi šta su ubacili ovdje, ovo bi ja uradio drugačije, ne znam, ovo bi kao... To je sranje. Pa, na primjer, razumiješ, i tako dalje. Znaš, kao... jednostavno moraš tako da moraš živiš te život da bi mogu da radiš kako treba. I ja sam to govorio ljudima koji su novi, počeli da rade. Ako nešta, ako si došao u gaming, da bi na brzaka uzao par i radio nešto drugo, nemoj. Idi radi nešto drugo. Ovdje moraš da budeš spreman na to da si, da jednostavno 120% se daš. I ako nisi spreman na tako, to jednostavno nije vredno ti toga, znaš. Nećeš ti u gamingu uzeti nikad neke velike. Mislim, možda i hoćeš nekad uzeti neke velike pare. A, dobro, ali to nije nešto na što smiješ da računaš. Ne, znači ako ćeš da uzmeš pare, ako sam rekao, završi ekonomski fakultet, idi radi u osiguranju, idi radi negde u banci, pa ćeš uzeti pare. Mislim, znaš, to je taj posao. Ali ima jedna stvar, to je kad počneš da radiš u kreativnoj industriji, naučaš se na to. Navučeš se na osjećaj taj da ti radiš nešto i da čekaš nešto da izađe i taj proizvod da ti prodaš nekome. I nikada više u životu ne može reći ništa drugo. Znaš, koliko god da ti... Evo, ja sam, na primjer, posle Crimson City-a, jednom period sam uletao da radim za jednu sjajnu američku firmu Bonfire, koja radi majice za različite kampanje. Znam za Bonfire. Ja sam radio za Bonfire kao predprodukciji, znači da je bukvalno QA.
Okay. U svakom slučaju bio je posao koji je tražio koncentraciju, ali nula nikakvog kreativnog nekog ono inputa, znaš, ono, gledaš dalje, fizikalije, okay, da. Čista kompjuterska fizikalija, gledaš da li je ovaj dizajn kako treba, dalje kako to treba. To bio neki freelance ili... Pa kao freelance, da, mislim, okay, za, za iskreno za pare veće nego što sam radio u Crimsonu. Da, da, da. Ovaj, i ja sam poslije 6 mjeseci napustio te posao, više nisam mogao da radim. Ja... jednostavno nisam mogao sebe da vidim na poslu na kome ne vidim ja neki nešto što ja pravim i što će da je nekom trenutku izađe da se nešto desi. Ja sam jednostavno sebe više u tom trenutku nisam tu video. I ja sam shvatio da ne, ja sam navučen da radim u industriji zabave po svaku cenu. Ja to, znaš kao, jako to boli. Znaš kao, ono, ostaviš projekat na pola kao Crimson City, ja sada evo pričam posle godinu i po dve dana, dve godine jače pričam o tome i ono, i dalje sam u fazonu, ma znaš, kao, nismo završit ćemo ga. Upravo moraš da budiš u tom stanju. I ne, ono, jednostavno se navučeš i onda kad se navučeš na kreativnu industriju, jednostavno ostaješ u kreativnoj industriji po svaku cenu. I prihvataš, znaš, mnogo je lakše raditi taj QA. Treba ti obučenost od ono pola sata, sat. Misliš, šlupam sat. Treba ti mjesec dana da te obuče za sve i da sediš i radiš. I to je super, ono, no brainer, znaš, ono, kao ti si završio posao u petak, ti do ponedjeljka ne razmišljaš o poslu. Ja završim posao, izađem iz kancelarije u petak, dok stignem do kuće, ja sam već 3 puta sebi otkucao mail, šta sam već hoću da napravim, i onda uključim u subotu u 11 uveče, kad uspavam sve po kući, ja uključim Unity i u Unity usklapam nivo, razumiješ, zato što mi je tad, jer ja nisam ni u trutku ugasio, razumiješ, mozak. Da, da, da. Znaš, ja pre 2 godine odlazim sa ženom i detetom na more. Ovaj, i ono, čerke i žena se kupaju u moru, a ja sedim sa laptopom na plaži i završavam ono, game design za sljedeću stvar za koju ću da pričam, a to su live escape roomovi. Ja završavam ono, gameplay design za live escape room, šaljem Branku, kolegi s kojim sam radio, mi samo odgovara, kretenu, ti si na moru, kao, iskuliraj ono kao u fazonu, ne moraš i sad da radiš. Da, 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 da. To je to, ja ne moram, ja hoću. Da, znaš, kao, meni to nije naporno, ja to hoću, meni to ono kao... Da, pa mislim, ja znam, kad sam bio ono to u fazi pisanja scenarija za taj sci-fi koji sam radio, ovaj, bukvalno svaki moment putovanja, letovanja, provođenja vremena sa decom, u svaki detalj ja sam tražio neku inspiraciju. Ako je ne tražim, ona mi sama i dođe. Pa da, jer jednostavno mozak je tunovan da prihvata inpute i da ih smešta u taj folder koji kaže da, scenario, sci-fi, mineri, to je to. To radiš. I sve je bilo inspiracije. Bukvalno kompletan moje životno iskustvo u tom nekom vremenskom periodu kad sam to pisao, sve se slivalo u to. U tu jednu tačku. Pa da, to je normalno. Ja imam cijelo pola drive-a. Su mi inspiracije za razne stvari koje čupam kad mi treba. Da, da, znači, prije to isto, ti dam jedan tips. Kako ti padne na pamet za bilo šta, makar to nije vezano za ono što ti trenutno pišeš, zapiši. Neka će ti trebati, neka će neko da ti izvuče i ti kaže, slušaj, daj mi scenario, mi treba mi priča za TV seriju kriminalističku u roku od 2 dana. I ti otvori svoj drive i vidiš kako si ti... Pre tipa 3 godine video u parku lika koji te podsjetio na tajnog agente zato što sedi i nešto se čudno okreće i puši cigaru čudno i ne znam, gleda kad ugasi cigaru da sve skloni sa sebe, da skloni u džepove, da slučajno nešto ne baci u kao kontener. I ti onda već zamisliš mu priču kako on to sklanja zbog DNK i ne znam nije šta i briše. I eto, gdje je bila inspiracija? Inspiracija je krenula odatle, to je posao otišao negdje ko zna gdje. Da. Ali zapišiš je, kako bi rekao Douglas Adams, jedan od najvećih autora, pisaca svih vremena po meni. On ima svoju izreku koja kaže mnogim ljudima padaju dobre ideje, genijalne ideje na pamet dok se tuširaju, ali samo genijalni ljudi te genijalne ideje zapišu. Da, to je istina. Tako da, ovaj, da. Uvijek zapisuješ jer stići ćemo i do toga kad sam došao do mastera na dramaturgiji, koliko mi je to pomoglo da je bilo ono, treba se piše ovaj, scenario za film, imaš li ideju? Čekaj, op, drive, evo imam 10 ideja, od ko zna kad su ostale. Uštekane su tu i nema veze. Da, znaš, kao preradimo malo, prebacimo likove, opa, evo ga, uklopilo se, leži. Znaš, ono, da, to je to, da. Leglo. To je to, da. Tako da, ajde sad da stignemo do toga. Ovaj, imat ćemo mi još, vidim, kažem ja, no, ovaj, noć je mlada, da ispletemo čarapice i skuvamo po čaj, pošto će biti duga i hladna noć, da pričamo priče, deci. Ovaj. Neka. Dakle, posle toga i posle Bonfire-a i avanture sa Bonfire-om,
Ovaj, nekako slučajno, znači tokom Bonfire-a, to je meni bilo šta, u čega se praktično napustio, je moj drugar kolega iz Apexa, viši kolega iz Apexa, Branko Maričić, me je zvao da radim za firmu Escape Room Factory, odnosno koji je deo jedne švedske firme Fox in a Box, koja je najveća evropska firma za pravljanje live escape roomova. I zvao mi i rekao, hoćeš li da radiš escape room? Sad radiš da radiš game design escape roomova. Ja sad razmišljam, pa čekaj, game design escape room ti nije ništa drugo nego point click avantura koja je uživo. Tako je. Znači, okej, preko, ajde, ne znam da radimo, ali ono, nisam znao ni level design pa sam naučio, nisam znao ni game design pa sam naučio, nisam znao ništa pa sam naučio, ajde vidimo kako je. I to je bilo sjajno. Znači, znaš kad ti zabišeš sad, radio si neko vreme point and click stvari, radio si te misterije, te misteriozne priče, sad ih radiš i oni su uživi. Sad ti mora zamisliti svaka stvar da to ona postoji, ona mora se napravi, ona mora da... Da, da fizički tu, da. I konstantno balansiraju se među toga šta je to dobro i šta može da se napravi. I šta je dobro i šta može da se napravi. I to je jedan period meni super, jako kreativan, jako lep i Branko i njegova supruga, ovaj, Ceca su bili stvarno previše korektni i jako mnogo sam imao slobode. Mislim, oni su bukvalno bili u fazonu, ma, kao, samo pravi, samo cepaj. Ove, i mi smo radili ovaj, 3 ili 4 escape rooma. To ništa nije kod nas. Nije. Od toga 2 su u Danskoj, jedan je u Italiji i jedan ovaj, ja mislim, je završio u Londonu, ali nisam siguran. Kažem, pošto oni su radili za tu švedsku kompaniju, su bili, da. A ta švedska kompanija Fox in a Box je radila po sistemu, ti hoćeš da praviš escape room, ti doneseš plan stana gde hoćeš, i doneseš, ono, kažeš im koliki ti je budžet, kako hoćeš prilike temu, onda mi uradimo taj ceo gameplay design, znači skice svega. Aha, znači fazon prilike imam stan, da. I kažem želim da uđem u escape room business, ovo je moj stan, imam budžet, ne znam, lupam da. Toliko i toliko imam mi je budžet. Imam 10.000 evra, napravite mi escape room. Da, napravite mi escape room cool, za te pare. Cool, moj posao je bio, okej, okay, imaš te pare, imaš toliki stan, da vidimo šta u to može se uklopi, da kakve puzzle možemo da smislimo, kakvu priču možemo da smislimo i da ti ja napravim bukvalno gameplay mapu koja ti izgleda ono bukvalno kao mapa sa ono razbijenim dijagramima i glupostima, znači ukrštenim. Sa checkpoint, to jest ne sa click svim, pointima. Sa svim opisima svakog puzzla, onda kako se zove planovi i prostorije, ono iz ptičje perspektive planovi i prostorije gde je tačno nacrta, što je opet level design. Pa da, to rudimenti deo level dizajna, jer ja u stvari nacrtam umjesto uradim u Unity-u, samo nacrtam, kažem je, slušaj, ovdje stavi stoj na stolu je to, ovdje stavi stolica broj 2, onda u opisu kažem stolici broj 2 stoji to. I tako ide. I tako da je to bilo super. I sad tu je imao se jedan sjajan, pošto je radio u kreativnoj industriji, vidjet ćeš kakav je to bio šok. Jedno sjajno iskustvo. Radili smo sa jednim Dancem koji je čovjek kupio bunker iz hladnog rata u Danskoj. I sredio ga. Nice. Sredio je ono ventilaciju, ne znam nija šta, sve da po njihovim zakonima sme da se koristi za turizam i ostale stvari. Izvini, samo atomsko sklonište kod nas, by default, ono. Da ti ne kažem kao je on poslao prve snimke, kao je ovo moram da sređujem, ja sam ga pitao, a šta treba da sređuješ? Ne dire. Neš kao, a kao, pa ne, kao lupam ventilacioni sistemi, otvaranje, zatvaranje vrata, sve to mora da se menje, da bude po novim standardima, ne, znaš, ono, mora da budeš siguran da kad pustiš ljudi unutra itd. Znaš, te fore. Dobro, okej, okay, da. To ima smisla, da. Naravno, ima apsolutno smisla, da. Ali on je rekao sve što sa oprema koju unutra može se koristi, jer on je planirao da jednostavno samo ostavi plastično, na primjer uzme telefon onaj sa ukretanjem i izvadi sve iz njega i samo ubaci unutra Arduino koji će da reaguje. Sve se na escape roomima planira praktično na Arduino. Znaš, ti imaš lupam... Ček, izvini, što je Arduino? Arduino ti je kompjuterčić praktično, mini komp, koji je ti kao nešto kao Raspberry Pi. Koji Raspberry Pi, čekaj, sad, ja malo znam o tome, a ne znam da li slušalci znaju, gledalci znaju o tome. Okay. Raspberry Pi je mini kompjuter. Mini kompjuter, koji može se isprogramirati da radi neke najjednostavnije stvari. Da, i koja je njegova klasična primjena? Pa, na primjer... On je, recimo, bio korišćen za one ove, streaming aplikacije, ili tako? Pa da, imao je za to. E, na primjer, Arduino, nešto se služi Arduino. Na primjer, imaš sad, evo, ove ovdje limenke.
I sad zamisliš da su ove limenke imaju svaka svoj neki simbol. Dobro. I imaš, na primjer, ovde, evo sad osmišljamo game design. Imaš sad ovde, na primjer, tri, na primjer, slota i ta tri slota imaju simbole koje imaju na tim limenkama. I šta je fora? Ja na primjer, u ta tri slota, ovaj, ja kad u trenutku stavim te limenke u pravi slot, kad pogodim da, na primjer, simbol na njima je to povezan, na kecu, dvojka na dvojci, da. Lupam, u tom trenutku se otvori prozor i otvori ovde vrate, mogu da izađem. E, šta je tehnički s te strane? Svaki magnet. Od tih ima RFID čip na dnu limenke i RFID čip na dnu stola. I oni su RFID izmapirani. Čipovi su povezani sa Arduinom, a Arduino je povezan sa elektromagnetom. I oni su isprogramirani tako da ti kad potrebiš ta tri čipa na pravo mesto, Arduino će da pusti elektromagnet i ti otvori vrata. Ha. Naprimer. To je najjednostavnije. Znači sad, evo je najbolji, jedan od najboljih puzzlova koje smo smislili, koji sam ja rekao, mislim, meni je jedan od najdražih puzzlova, koji se ja zvao Indiana Jones puzzle. Znači, te je bio fazon. Ti si u prostoriji. Imaš stub, pedestal, kako smo to zvali. I imaš na vrhu stuba, tu na stubu ti stoji figura Bude. I na zidu imaš otvor, imaš slot gde ti stoji figura Bude. I u toj prostoriji između svih drugih stvari imaš džakčiće sa peskom i staru vagu. Šta je fora? Ti kad skineš, očigledno ti je jasno da taj Bude ide tamo. Da. Ali, ti kad skineš, vrata ispred tog slota se zatvore. Ti spustiš Budu na pedestal, vrata se otvore. Dobro. Šta ti treba da zaključiš? Da zaključiš da ako staviš istu težinu na taj pedestal, ta vrata će ostati otvorena. Znači ti treba da izmeriš koliko Buda je teže na vagi Buda. I da onda nađeš među tim džakčićima peska i stvarima u prostoriji koja stvar je iste težine. I kad staviš na to, tebi će ono ostati otvoreno i ti ćeš staviti Budu tu i kad staviš Budu, tebi se, ne znam, otvaraju vrata. Šta je tehnički s te strane? Imaš senzor za vagu, običan senzor od vage, koji je povezan sa Arduinom. I Arduino je isprogramiran da jednostavno otvara vrata na određenu težinu. Ništa više. Fuck. Ja sam mislio da su to neki mnogo jednostavniji sistemi, ono, fizički, jer bio sam u gomili escape roomova, uopšte nisi imao pojma da sam Arduino koristio. Arduino se jako koristi zato što je Arduino jako jeftin. Arduino košta 10, 15, 20 evra jedan. To je za escape room ništa da ga nabiju. Nisam imao pojma. A jako je jednostavan zato što isto tako na osnovu Arduina radi on je najjednostavniji. Znaš, on imaš tipa numeričku tastaturu gde ti treba pogodiš određeni broj, određenu kombinaciju brojeva da bi ti se otvorio sef ili tako nešto. Da. Najjednostavniju radi na Arduino jer ti ono, isprogramiraš Arduino na koju šifru, on radi u C, mislim da li C++ ili C-u ga programiraš, nije bitno, tebi treba ono programir koji radi jednu liniju skripte da to da, odradi i ćao. Nemaš tablete, da. I tebi je najsigurnije da to radi. Sad, mi smo krenuli da radimo, da se vratimo na te dance. Krenuo sam da radim to i sad, kažem, treba da bude iz hladnog rata, kao možemo da koristimo sve Arduino, znači ono, kaže, čupamo svoju elektroniku, ostavljamo samo plastiku i Arduino, znači da to izgleda s polja tebi kao igraču, da ti to pomisliš da je to ne znam nije šta, u stvari da je to samo povezano ono, dva elektromagneta i ćao. I ja sad u Branku, ja sastavimo celu priču, da ti ne znam, ekipa koja tu dolazi, vi ste kao novi regruti koji dolaze da čuvaju nuklearne rakete, silo s nuklearnim raketama, ali kad ulazite, vas dočekuje ovaj, kako se zove, čuvar, domar, koji je u stvari domaćin, jel ti, escape rooma, i koji vam priča kao, pa ovde je dosadno, mislim, ko će početi treći svjetski rat, mi se ovde dosađujemo, kao tu je ostatak ekipe. I vi sad ulazite i sačeka vas poruka od ostatka ekipe, kao je, pošto je ovde dosadno, mi svi senior oficiri smo otišli da pijemo pivo, a vi kao, sedite tu, neko se ništa neće desiti. U tom trenutku ti se zatvaraju vrata, pali se crveni alarm i neko je nešto se dešava, počeo je treći svjetski rat. Matori, treba... ti premisa moje sci-fi priče jedne. E pa dobro, eto vidiš. Sam lik u bunkeru sa nuklearnom raketom. Da, Simpsons did it, da. Da, to je to. Svi su mi ovdje namjerno odvukli u jedan ono potpuno humoristički, potpuno satirični ton, gde ono momenti gde ti kao na kraju skaperaš da su u stvari to na poli escape rooma ti skaperaš da nije, ne počne nuklearni rat, nego da tvoji sobstveni oficiri hoće započnu rat zato što njima je jako dosadno i moraju da opravduju svoje postojanje time što pa makar kao slagali i tako dalje. I sve se tu pazira na nekoj, naš ono, kao totalnom humoru. I mi sad to prezentujemo
čovjeku i ja ono obeleh ono od pričanja i crta mu sve i pokazuje mu sve mape i steci tako da bude i sad iskorišćeno sve i sve u budžetu i on sluša i kaže pa dobro kao može prolazi. Molim. Da kao sve u redu. Ček. Stani. Si ti upravo rekao sve je u redu. Nema izmjena. Nemaš ni jednu zamjerku. Nemaš da. Ni jednu jedinu zamjerku. Nemam. Druže, je rekao, ja radim u kreativnoj industriji godinama. Nikad nisam dobio ovakav odgovor. Znaš, i nekad imam utisak da ti kažu zamjerku čisto da ne bi sve bilo kako treba. Znaš, kao ono, u fazonu... Ivane, čuti, bukulo, prestani. Ne pitaj ga ništa, brate. Branko je bukulo tad krenuo sa mnom i kao, čuti. Čuti, bre. A ja pokušao da objasnim čovjeku da treba da krene da se boli. Kao da ne, treba nešto da menjam. Ono, čekaj, kao... Jo, kao pa... A tad mi je rekao, jedini redkih likov koji je kontao te neke stvari. Mi je rekao, ali čekajte, vi to radite profesionalno. Ja sam samo vlasnik prostorije. Šta ja znam o tome? Da. Ja sam mu rekao, kad bi se svako u kreativnoj industriji ponašao kao ti, da kaže u nekom trenutku šta ja znam o tome... A on je realno investitor. On je investitor, on je došao i placio. Od tih para smo mi dobili honorar od njegovih para. Znači, njegov je prostor, njegov je novac za rekrutaciju za tima koji će da napravi to. Sve, on je... Jer kako bi shvatio nekada da ono, to nije tvoj posao, da veruješ profesionalcu koji to radi. Da. Znaš, ja sam to skapirao i znaš, ja verujem programeru, kome ja ne znam ništa o programiranju. Znači, s programerom da pričam i kom kaže, slušaj, ovako treba da izgleda. Okej, maturi, ti znaš bolje. Sa artistom. Znaš, ja imam Duletu Marića, pričam o, ne znam, o arhitekturi čovjeka arhitekta, mislim, koji radi 3D modeli, da mu pričam o sceni, da li stoji zgrade kako treba. Pa zna on sigurno bolje od mene. Pa, realno, vrati. Znaš, zna on sigurno bolje od mene, ne zato što sam ja glup, nego što on time bavi. Znaš, kao isto što ja znam bolje od njega game design, ili ne znam, da pričam priču i o dijalozima i neće on sigurno meni kaže slušaj, ovaj ti dijalog ne valja. Jer on ne zna o tome. Znaš, naravno, u celoj kreativnoj industriji ti ćeš najprije da 90% ljudi koji će se nadati temni misle da sve znaju, naravno što koji imam pare. I sa tim čovjekom smo radili još jedan escape room, koji se dešava u nekom, kako se zove, u tom istom delu tog bunkera, samo je podelio drugi deo koji je kao rudnik. Gdje ti kao ulaziš ukleti rudnik, ali je ukleti rudnik ima problem, jer je taj tip koji je napravio ukleti rudnik, on je ovaj, kao tu je krio svoje zlato. I onda je upao u paranoju ovaj, da mu neko ne opljačka i pravio sistem zamki. Međutim, pošto je bio zaboravan, onda je sam na sopstvenu zamku se uhvatio i poginuo to. Pošto niko nije znao za taj njegov hideout, u stvari niko nikad nije došao i njegov duh, umjesto da bude osvetnički duh, je duh, postao duh koji je smoren i koji jedva čeka da neko uđe samo da mu pomogne da izađe jer ovo ne zna što se radi, kao 100 godina sedi i kao niko tu nije ušao i ti kao slučajno ulaziš tu. Kao neko je kopao put i kao naši su ulazi, ti si kao geolog koji ide da vidi tamo šta je. I, na primjer, i ta isto priča je prošla s njim, ono kao, idemo, sve super, znaš, I kažem, taj odnos je bio ono, totalno čudan. Sad pitanje je, su zaživjeli ti escape roomovi? Oni funkcionišu, radi su napravljeni? Ja mislim da još uvijek taj Skagen, escape Skagen, kad se kuca na netu se nađe, to je taj danac, ta dva escape rooma njegovi stoje i dalje preko četvorke od petice su im ocene. Jako dobre ocene. To isto, to je opet utusimo taj moment, ono, on je završio, onda je nas ucimo i kao, ljudi, pogledajte ovo. Jesi ikad odigrao te rumove? Pa nisam, u Danskovi, u Italiji, u Londonu, nikad imao prilike. Pa dobro, pitam te, jel si otišao? Nisam čak ni video kako izgleda u finalu. Vidio sam neki par fotografija. Znaš, redko koju igru koju sam ja radio, sam video u finalu, finalnu verziju. Da. Jer u Apexu se dešavalo da ti dok završiš igru, dok ona uđe u postprodukciju, ti si već dobio sljedeći projekat. I ona kad izađe, to je već prošlo mjesec i po dana, ti svi uveliko od ovde si u sljedećem projektu i kao teraj dalje, razumiješ? Da. Isto je ovdje bilo, escape room, znaš ono, dok ti završiš tu gameplay mapu, to prođe dosta vremena dok se to fizički napravi, namontira. Nije, to treba, namontira. To je ozbiljan posao, da. Jako ozbiljan posao. To je scenografija, znači to je filmska scenografija. Filmska scenografija, dok se to napravi, sve to već prođe neko vreme. I ti već na ko zna kom projektu preko toga, znaš kao, ti nemaš više pojma šta se dešavalo. Ali, sjajan osjećaj, odeš na Google review, vidiš svoj ono kao escape room koji preko 4 ima i kao ljudi kao ovo je sjajno, ovo je super, ovo je sjajno. Upravo to, dao si im dopaminsku injekciju, dao si im nešto lepo.
Da, ja, da li... pa sad kad smo na temi escape roomova, ja sam odigrao jedno 6-7, ja mislim u Beogradu, ili 5-6, nebitno. To ono, pošto sam radio po korporacijama, pa onda kao team building, da, pa igramo, rešavamo i to. Međutim, moj drugar je napravio sa svojim ekipom escape room, Crowbar Escape. Mm-hmm. Ne znam da se čuo za to. To je na Novom Beogradu blizu Mercedes zgrade, recimo. To je taj deo, potez između Airport City-a i opštine. Uh-huh. Napravili su escape room koji u fazonu Pirati sa Kariba. Aha. Brate. Vodim te tamo. Okay, idemo da ga odigramo. E, ali znaš da stvarno ne trebaš escape room? A? Zato što ja uzim escape room i rešim ga za 20 minuta. Odlično. 90% puzzle koje vidim sam radio ili su slični ili tako dalje. Odlično. Ovo je tako, ovo je ovo. Idemo, ja ću da ćutim skrštenih ruku i da te gledam kako rešavaš. Biće mi uživanje. Ali odličan escape room. Nije, što je najgore, u tom escape roomu uopšte nije toliko bitno koliko su teški puzzlovi, nego storyline i experience i kako su oni uradili scenografiju. Da, to je... Brate, filmski set. Da, filmski set, da. Znaš kako je dobro. Nijedan, mislim, ono, plagujem što mi je drugar, mm-hmm. Ivan Rusić, veliki respekt, Crowbar Escape, ali ključ je tome što bio sam u mnogim escape-ovima u Beogradu i ovo je najbolje nešto što sam video, jer te tako uvuče atmosferu da je to brutalno. Da, pazi, pa upravo je to ono što smo pričali malo pre, escape room ima taj spoj, znači da bude dovoljno zanimljivo, da bilo kome ko uđe bude zanimljivo, da bilo ko uđe uspe da savlada, da skapira priču. Priču koju pričaš u escape roomu je jako, jako štura što se tiče teksta. Ti u escape roomu možeš možda jedan ili dva nota od po 10-20 reći da proguraš i to je to. Da, ti kroz to pričaš priču. I puzzle-ovi treba ti budu takvi da prosječan igrač to, prosječna ekipa od 4 igrača to reši za sat vremena. Da. Znaš, a to je sad osmeh Monalize. Koji je to puzzle koji će prosječan igrač za sat vremena da reši? Da, ušli smo Ortak i ja da rešimo. Radili smo ono beta test escape rooma kad je bio gotov, pa smo onda ono nas nekoliko ekipa je prošlo, ja i Ortak smo bili zajedno u Petar Vasić, opet veliki respekt. Nas dvojica smo ušli u escape room i trebalo nam je predviđeno vreme, sat vremena, sad nama dvojici nam je trebalo sat i po možda jače. Pa da, pa zavis. Znači obojca visprini, obojca kontamo razne stvari, on konta stvari na jedan način, ja na drugi, bio je dobar spoj, rešili smo ga. Ali nije mi bio lak. Idemo ti ja. Rešavaš ga sam. To, rešavaš sam, da. Ne, escape room se pravi za... Ne, super. 4-6 ljudi. Super je priča. Stvarno je super priča. Ti zamišljaš da imaju 4-6 ljudi. I često se tu dešava, na primjer, ti imaš probno rešavanje escape rooma. Znaš, ono, probno igranje. Da, moraš run through da uradiš. Ono, da. I skapiraš na run through da ono, neka stvar koja tebi, ko game designer izgledala banalno jednostavna, ljudi ne mogu da je skontaju ni blesavi. No. Isto tako obrnuto, dešava se da stvar koja si mislio kao ovo će da se zadrži 20 minuta, on za minut, razumiješ, reši i ti onda se osjećaš kao idiot, kao šta ja... Različiti smo, različito nam funkcioniš u mozgu i posebno kad smo u grupi, drugačiji je komplet, ovaj taj sklop faktički naših mozgova i kontanja. I mislim, meni su zato escape roomovi super zabavni, ja nikoli u životu nisam čuo za to dok, kažem ti, nisam preko ono, firme. Idemo u escape room, brate, šta je to jebote, ono. I otišao sam na prvi, bio sam zvonu, brate, ovo je zabavno. Ovo je point click uživo, daj. Super jebote, da. Tako da, da, eto, probat ćemo. Ne, hoćemo obavezno, znači, ne, kažem, to je bilo baš jako super. Ne moraš sam, naravno, možda pozoveš ekipu, idemo, ja ako ću se priključiti, ono, idemo zajedno, ja ću ćutim, bit ću ono, nemi ne posmatrač. Ne možeš ćutiš, pa ne, meni treba neko da ne ćutiš. Mislim, realno. Jer kažem, je, upravo je to, kao ajde sad ti kao game designer izvali koja je tu sad granica, šta smo svi mi koji smo različiti, možemo da zaključimo, da, šta će svakome nas koji je različit da skontamo kao jednu priču i kao jednu stvar, znaš, kao da. I da svi skontamo isto.
I to je to, mislim, to je, kažem, to je lepota i point klika, znaš, ti igraš se s mozgom svojih igrača, tako mislim, je. I... Mislim, ključ je tome kako ćeš da ga prevariš, ali ne preterano da mu daš mogućnost da prođe to. Pa da, da mu daš mogućnost, ali da ga ne, da mu ne bude ni banalno, ni previše. Da nije frustracija. Znači, da nije frustracija, ali da ne bude ni banalno, da bude on u fazonu je kao... Maturija, daj nešto, daj nešto, šta, me zezoš sa ovim, nešto nisam krenuo. Ne znam se sećaš igre Riven, to je iz serijala Myst. Myst sam igrao, Bio je Myst, Riven, ja sam taj deo, koji god je deo. Pokrenuo sam Riven, ništa. Mislim sam prošao 3 skrina i to je bilo to. To je bilo toliko komplikovano da ja ništa nisam skapirao. I na kraju sam obrisao igru i nikada nisam igrao. I ostalo mi je ono kao ozbiljan defeat u mojoj igračkoj karijeri, Riven, jer bukvalno se osjećam ko ne znam koju reč da iskoristim, ono, malouman lik koji nije skapirao igru. Ne, pa to je sasvim normalno. To je taj nivo game i level dizajna gde ti... što je jedno prokletstvo, što si iskusni u svemu tome, to sve težiš da praviš teže stvari, jer ti sve stvari koje su na izgled lagane ti izgledaju banalno, u stvari nisu. Da, pazi, ja igram sve igre koje igram ih na maks težini. Koji level postoji najgori, jedino Baldur's Gate ne igram i te ono frpove ne igram, igram ih na normalu. To. Jer preko toga sve je mazohizam. Pa, ali ostale igre sve ono na maks i ajde da, jer generalno maksimalni nivo težine je u stvari intended gameplay ljudi koji su pravili igru. Da, otprilike. Jer oni u maks težini oni ti daju sve svoje najbolje što imaju da ti zakomplikuju život. I mislim da je to pravi način igranja igara da ti zaista vidiš šta je taj developer hteo da stavi tebi kao neku prepreku i challenge da prevazićeš. Jer ono normal ili oni super easy to čisto da ispratiš priču, to je okej. Okay. Ako hoćeš da vidiš koja priča igre, ali ta priča nikad ne može da ima taj ono tu napetost, dozu napetosti ako ne igraš na visokom nivou težine gde ti se realno boriš za svoj život u toj igri. Da, kapiram, da, to je, ono. Pa to je to, kažeš, što više radiš, ti imaš taj problem da ti je sve neke stvari najzgled ti gledaju banalno i jednostavno, u stvari tebi izgledaju banalno i jednostavno jer si ti prošao jedno 5000 tih puzzlova sličnih si napravio i kao, da. Ba daj, ono je kao smešno. Ja neko ko nikad nije igrao pogleda i vidiš ga da nema pojma, ideja, da. Znači nije... Je, ali kako si me uopšte došao do toga da igram igre na taj najtežem nivou? Ja sam ovak igrao normal, sredinu i kao to je to. I onda sam uključio Call of Duty Cats. To je, mislim, drugi svjetski rat. Recimo. Drugi svjetski rat, jeste sigurno. Call of Duty Cats i on me pita kao na početku, kao šta treba da izabere nivo težine, kao da li ste igrali ranije first person shooter. Te jesam, ono, odličan sam u Quake, u Trojici Areni, u Counteru, u svemu, mislim, okej. Okay. Išao sam na turnire iz svega toga, iz Unreala, mislim, znaš, kao, to, igrao sam na taj. Sljedeće pitanje, kao, da li se osjećate komforno, ne znam, na nekom, ne znam, kom nivou težine, da li ste igrali, ne znam šta, ono. Pa rekao, da, brate. I, bla, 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 na kraju priče, mi ponudi nivoje težine kao najteži ili nivo ispod. Pa rekao, brate, ali ja neću da igram na toliko teškom, hoću da igram nekom srednjem. I onda naš zapitan se rekao, ja sam dao odgovore na pitanja koje mi igra postavila i onda mi igra rekla, ovo su nivoji za tebe. Rekao, ajde da probam najteži pa ću da ugasim, učitat ću, napravit ću novi profil i igrat ću na nekom drugom nivou. I onda krenem da igram Call of Duty na najtežem nivou i skapiram da je to. Ta borba za život, to nije lako. Da. Znači ti moraš da nabiješ vrlo brzo, da nabiješ skill igranja, a hvala Bogu igrao sam gomilu first person shootera pre toga, znao sam šta radim. I upoznavanje s oružjima, dinamika igre i ostalo, skapirao sam i krenuo sam da igram na najtežem nivou i tad sam skapirao da je u stvari to taj gameplay koji realno treba da se igra. Da, zavisi kako gledaš. Inače, ja na primjer volim nekad na tim srednjim nivoima ako hoću da ispratim priču, ako me interesuje, na primjer igra. I nemaš mnogo vremena. Nemam puno vremena da se zezam s tim, nemam puno vremena da nabijem skill, ali hoću da vidim kako je priča, mi to interesuje zbog mojih stvari, onda kao
pusti malo niži nivo, čekaj da, da protručim, nešto, da protručim, da proletim, to je to. Totalno legit, da. Ovaj, ali da, to kažeš totalno legit, znaš, ono, kao gledaš otprilike, kažeš šta se... To je ključno tome što ja nemam mnogo vremena za igranje igara, pa, i onda kad, kad igram igru, igram igru koju želim da igram. A ta igra koju želim da igram je, lupiću, ne znam, GTA 5, Fallout, Forgotten Realms, ovi... Ne znam, izmisli, ne znam, nija šta sve, Half-Life-ovi čuda. Borderlands, na primjer. Borderlands, da, sve to. Ovaj, i onda sam u fazonu kao, ako sam već izabrao igru na koju ću da... Ghost Recon, velika sam fan Ghost Recona. Izvini, samo pritam mog poluproducenta, da li smem da pomenem onu igru u ovoj epizodi ili ne? Smem, dobio sam odobrenje. Titanfall, Sveti Titanfall 2, isto. Znači, ovaj... tiha patnja, brate, igra moja. Ovaj, obožavam je... Brate, u fazonu sam, ako sam odabrao igru koju želim da igram, igraću je kako treba da igram. Naravno, da. I bukvalno u Ghost Reconu, poslednji ovaj... zaborio sam kako se zove, stavim mozak. Breakpoint. Postoji ono taktički mod i postoji kao default mod. Taktički mod je isključiti mogućnost levelovanja oružja. Uh-huh. Nema levela, znači svaka puška je takva kakva jeste in real life. Tako je preneto igru i nemaš ti sad ti nju da, da upgradeš. Ti ako ubiješ protivnika i on ima određenu pušku, ti uzmeš od njega i ona ima karakteristike kakve ima prava puška, nema upgrade-a, to je to. Nemaš, ono da nosiš dve puške, imaš pušku, pištolj, to je to. Nož, eventualno. I onako ozbiljno je taktički, taktički šuter gde ti se sve vreme boriš za svoj život jer je jako teško. Baš je teško. Da, da, kapiraš. Dokle god ti imaš prednost u odnosu na protivnike, ti vladaš cenom, jer realno, ti ako oni ne znaju da ti dolaziš, a ti dolaziš, ti ćeš da ih izrokaš, ko što bi to uradio u realnom životu. Međutim, ako napraviš grešku i oni uspeju da te provale da si tu, i njih je više uglavnom, ne postoji mogućnost da preživiš. Bukvalno, i mnogo je teško. Dokle god si dobar, lako je. Ali čim napraviš jednu grešku, kraj. Ove, i baš onako blagi mazohizam. Nije preterani, ali je super. Nije taj, Dark Souls, nije mazohizma. Pričao sam sa Vladom o Dark Soulsu, znači Dark Souls nisam ni igrao. Znači, to je toliko o tome. Ja sam počeo da igra i bio sam u fazonu, nemam joj vremena. Ali Vlada me je zaintrigirao i obećao sam da ću da igram Dark Souls, jer mi je rekao, brate, ali ako ti igraš igre na taj fazon, a Dark Souls jeste u moj, mojoj sferi interesovanja, znači to je neki fantasy ovo ono, znači u mojoj sferi interesovanja gotivim težinu, mislim da ću da ga probam. Čuo sam da je baš težak i nekako sam odbio ovaj ideju uopšte da igram tu igru jer nemam vremena da se bavim pretrano teškom igrom, ali opet ja non stop igram na teškom, tako da vidjet ću, probat ću, nemam pojma, možda je stvarno teško i neću imati vremena da igram i to je to, jebi ga. Nešto kako, ja sam krenuo da igram i jednostavno sam rekao, ono, kao ovo je super, ali ja nemam vremena za ovo. Posljednje vreme, posljednjih par godina imam, tamo ćemo sad da se lepo nadovežemo na priču, kako lepo ide, klizi sve lepo. Se nadoveže na moju drugu pasiju pored pisanja i fantastike, a to su ono motosport i autotrke i ostale stvari. Ja naprijed posljednjih godina mnogo igram što Project Cars, što F1 sa sve volanom i ostalim stvarima. I to koju igram... igru da igram? Zavisi koje voliš trkanje. Ja sam Gran Turismo, veliki fan. Volim da buđem kola, volim da se trkam, volim da bude teško. Gran Turismo uopšte nije laka igra. Šta da igra na PC-u? Ne to buđenje kod, to me ne interesuje. Ja gotim to. Šta, kako voliš vrstu trkanja? Da li voliš vrstu trkanja koja je, se zasniva na strpljenju, kao što je na primjer u Project Carsu gdje imaš simulaciju Le Mansa gdje ti 2.5 sata vrtiš se po Le Mansu i gdje ti moraš volim, imaš nemam vremena za koncentraciju to. Maksimalno, ili F1 koji također traži, koji ima buđenje, igrao sam, ali... ali traži maksimum koncentraciju, ti minimalno, no, ako ćeš pravi experience moraš barem 20 krugova da odvezeš sa sve pit stopom, znači ti moraš 20 krugova, minimalno pola sata da budeš potpuno zategnut, znači ko praćka zategnut. Igrao sam F1 i fantastičan, samo sam shvatio da nemam vremena da igram. E pa pazi, ja što igram, znači Project Cars isto što i F1, samo što nema F1, nego imaš sve osim F1. Imaš od rallycrossa do Indikara i svjetskih šampionata izdržljivosti, ali se sve bazira na kružnim stazama.
Aha, a sve dobro. Na kružnim stazama ti je manje više, ti se bazira na istom principu igranja. Znači, poenta igranja je da ti, ono, ne iživljavaš se. Nije poenta da ti driftuješ kroz krivine, nego ti skapiraš svaku krivinu gde treba kočiš, gde da prođeš da bi sačuvao neke dragocene. Da si konstantno sad... dobar. Da si konstantno dobar, to. Ovaj, ja sam prigrao to, igrao sam Assetto Corsa. E, to sam da te pitam za to igru. Assetto je super. Assetto je slično kao i Project Cars. Sad su tu nijanse šta je različito. Ali bi ono, ja bi ti preporučio i Assetto Corsa i Project Cars i Grid. Da, kakav je Grid? Grid Autosport sam ja na primjer igrao. Da, mislim, te tri igre znam da su kao reperi za dobre auto igre. Pa i je, i da, danas su ono reperi. Da. Ove, ima jedna super, na primjer, koja je free to play igra. Ove, zove se Race Room, Racing Experience. Free to play na Steamu za PC. Dobro. Isto su ono kružne trke i na primjer imaju licencu za DTM. Aha, ne, između ostalog, oni imaju licencu, ali je fora, ti dobiješ jedan auto i par staza za free, onda kupuješ staze i kupuješ pakete sa automobilima. Okay. I koliko znam, prošle godine su je koristili kao za e-sport DTM, su baš tu igru koristili ono, profesionalci. I hvala da imaju dobru fiziku i ostale. Sad ono, meni je sve to super, ja volim vožnju, pa neke stvari ne primećujem, ono, ali Race Room je jako... jako kompatibilan sa svim. Ono, imaš... samo, znači, DTM je Touring Car Europski, ili tako? To je Deutsche Touring mašine. Znači, Deutsche Touring Meisterschaft, kako bi rekao nemačkom. Dobro. To ti je svjetsko prvenstvo nemačkih automobila. Praktično. Aha, odnosno, to je nekada bilo nemačko prvenstvo. Ali nije Toka, nego... Ne, nije. To su generalno Gran Turismo automobili, znači to su ti ono BMW, Audi, Mercedes itd. nabuđeni, trkački, ovaj, koji se idu po kružnim stazama, normalno, ne, znači po trkačkim stazama. Ključ DTM-a je da je automobil serijski. Serijski automobil nabuđen. Nabuđen, prilagođen za trk. Da, i da je nemačke proizvodnje. Znači ono... E sad oni su počeli, sorry, to je počelo, to je pre 20 godina bilo sorry nemačko prvenstvo ono automobila, ali zbog popularnosti sad oni voze u Spau i na Hungaroringu i na Monce, i Moncu i Red Bull Ring i ostale stvari, ali nebitno. U svakom slučaju gledam tako neke naše igre koje su dobio licencu, onda znam sigurno da su ono da su prošli da su dole jako stikne dobro, stvari, da. Znaš. Tebi ako prođe Cars i dobio licencu za svjetski šampionat i izdržio se za Le Mans i za IndyCar. I znaš, i za svjetski rallycross šampionat i tako dalje, onda znači sigurno su, se tiče ono, fizike, staza, taktike, svega, sve to ide do kraja. Da. E sad tu meni ide, tu je sad moj moment ono, mazohizma. Na primjer, u posljednje vrijeme igram endurance trke, znači igrao sam Le Mans neka 2 sata i 45 minuta, kao ne 24 časa nego 2,4 časa, to su otprilike stintovi koji u pravom svijetu voze vozači. Oni se smenjuju na prilike 2,5-3 sata mi je stint prosječan. E, u Project Cars imaš kao Le Mans Experience gdje tebi za to vrijeme ti padne mrak i ono, i svane dan i ostalo što je super fore, ti neku trenutku voziš, bije ti sunce u oču, drugom trenutku si u pomraku na to mjesto i tako dalje. Ali, kad nabiješ ono, scroll do kraja... Kolika je dužina igre? Koliko je dužina kruga? U Le Mansu. Le Mans 13,5 km, 3,5 minuta se vozi, oko 3,20, 3,15 na primjer, ono, ajde kao, najduži je Le Mans. Da. Ono, jako dugačak. Ne, jeste da, on je... Najkraći je... 24 sata. Pa da, ali ne, dužina kruga, kao kruga. Da, znači, mislim, realno, brate, za 24 sata, brate, daj mi nešto, bar da se dešava. Je. Pa dešava da se, vrši, zato što ti... Vrti za 2,5 minuta, ono, stazu. Je. Pa da, ali se dešava to da ti imaš tri klase. Ti imaš LMP1, imaš LMP2, to su i Le Mans prototipovi, i imaš dve klase Gran Turismo serijskih automobila. I svi se oni takmiče u svojoj klasi, ali se svi trkaju istovremeno. Tako da ti u stvari praktično posle, ne znam, 20 minuta krećeš da pretičeš, ako su LMP1 pretičeš Gran Turismo 2, ono Gran Turismo Matera za po ceo krug. U isto vreme? U isto vreme, da. Je to u realnom životu? U realnom životu je tako. I zato ti, na primjer, ja mogu gledam 24 časa Le Mansa, 24 časa tu, jer ti konstantno imaš četiri kategorije u kojima se takmiče. Drugo, svi su isti stazi. Gledali, tebi se dešava da ti konstantno se pretiču. Odnosno za pun krug. Jer tebi je LMP1 za u roku, pa tako, 15-20 minuta, posle 15-20 minuta si... To je top klasa, tako, to je da, kraj. Da, oni stižu, na primjer, u donju klasu za 15-20 minuta već za pun krug. Da, za da. Pola sata već za dva kruga. Znači, posle 3 sata trkanja, tebi na svakih 200 metara je neko na stazi. Ti više voziš, posle sat vremena ti voziš
I ti više ne znaš koga pretičeš, da li je, u svakom slučaju, u svakom trenutku ti neko, neko ti tu ono smeta. Ali dobro, to je u principu vjerojatno taktički napravljeno da se ne bi smorio, brate. Pa da, i da, vozač. I da, e, i šta je sad kad ti voziš, na primjer, na maksimalnom nivou gdje si ja odvrno? Dobro. Ti moraš svaki krug da voziš manje više maksimalno. Znači, greška je ako ti bukvalno pola sekunde duže kočiš u krivini. Znači, ako si otišao 2-3 metra šire ili tako dalje, ti izgubiš tu po desetinku, 2-3 tebi je protivnik, ili te, ili ti je u repu ili te pretekao već. Ti nemaš pravo na grešku. Ti 2 sata moraš da voziš... To je 24 sata savršenih krugova, da. E, da. I ti, na primjer, lupam ovdje da 2,5 sata, ti 2,5 sata moraš da vrtiš, od 2,5 sata 90% vremena treba vrtiš savršene krugove. Ova, jer ti je u repu konstantno i znaš da će taj tvoj protivnik čim napraviš najmanju grešku da iskoristi. Upravo što ti pričaš to. Teraš do maksimum. Ne, ja kad spustim na prvi na pola, to su već ono... Ti si lupam, vožnici. Za savršenom vožnjom si, ne znam, pola sekunde po krugu brže. Ja tu, znači, u roku od pola sata ja im nabijem 15 sekundi prednosti, mogu u rikvrst da vozim ostatak. Znači, da, ono, da, da, da. Kao ne interesuje me, znači, ono, i tu onda prestaje draž, znači, ne. Ali ovo, ti poslije 2,5 sata ti si napeto, maksimalno sekundi on iza tebe. Znaš kao, šta je sekundi za tebe? Ne, bukvalno nema greške. Ne postoji greška koja će te košta sekund. Pa da. Znači, košta će te sigurno 20 sekundi, pola minuta. Bre. Pa da, zato ja obožavam za to trkanje. Meni je trkanje, trkački sportovi, svi su, kažem, ja sam u stanju da ceo Le Mans pogledam, da ne pričamo o Formuli 1 i ostale stvari. Fuck, znaš šta mi ideja? Ideja mi je samo, izvini što sad sam ti sekao, ideja mi je s ovim podcastom da, pošto izlazi na 2 nedelje, svaka epizoda, u onim kao od weeks, znači u neparnim nedeljama, da, to jest u parnim nedeljama realno, da radim stream sa gostom iz prethodne nedelje. Znači mi smo sad snimili ovo će da izađe kad bude izašlo, i onda nedelju dana nakon toga što je izašla ova epizoda, da ti ja uradimo live stream igranja neke igre. Može, dogovorim. I ovo je super ideja da igramo... ili trku jedan na jedan, ili da probamo, brate, dve počuke. Možemo da se menjamo, da se menjamo na po 20 minuta, pola sata. Ti, generalno tebi rezervoar ti otprilike 35 minuta imaš goriva. Znači na svaki 35 minuta mora da uliš u boks da dotičeš gorivo, i na svaki sat ti potreba da menjaš gume. To je savršena ideja. Konstantna taktika, da, konstantna ti je vožnja isto taktika, da ti dok voziš moraš da razmišljaš o tome da si... Znaš, još već je... Jel može se igra u multiplayeru ili... Može. I možemo koop da igramo. Koop, znači, da, i koop i multiplayer i kako god hoćeš može. Mislim, bukvalno simulacija svega. Ja sam vidio ljudi koji su odigrali, njih četvorica su odigrali, u stvari, na četiri konzole, na četiri, ono, komp, ne kažem ni kompa, nego stanice. Su oni stavili stol i volane. Ne možeš bez volana da igraš, nema šanse. To sam te pitao, znači moramo volan da uzmem. Pa, možeš, ali na volanu možeš, na primjer, do medium ono, levela da igraš, jer ne možeš na hard igraš bez... Možeš da igraš na tastaturi, ali do mediuma, jer već na hardu toliko osjetljivo da ti moraš nekad nekim drugicima da pipkaš samo on gas ili nešto, a to ne možeš na ono... A to je ono što meni fali u vozačkim igrama na PC-u, što se negde kompenzuje na Sony-u gde ti imaš sad već potenciometar na trojici, nije toliko osjetljiv, znači vrlo je mala margina gdje si ti pomerio točkove. Ono. Ali ja igram Gran Turismo od Sonya Cats, imao sam memorijsku karticu i prebacivo sam je... Pa dobro, da, okej, da, Colin je meni bio ono... UI design u Colinu Catsu. Da, genijalan. Sve vidiš, sve ti je lagano. To je jednostavno, oni ono, beli oni frame-ovi sa senkama, sa brojevima. Brate, ta igra je izgledala bolesno, brate. Bolesno, da. Ovo kaže, to sam vidio sam ljudi, oni su napravili 4 ono konzola, njih je bilo tipa 12. Gledali su čeli 24 sata. Mi su 24 sata vozili Le Mans. Po dve čuke, da. Svako se mijenjali su na sat i po čuku i po dva, i to je bilo ono izazov, znaš, ono, dvojica spavaju ovi voze, znaš, kao da bi se odmorili da se, i ono, vozili su između sebe i ono, kao najveća fora svega, nije ni poenta u pobedi, poenta u vožnji. Da. Znaš, kao, poenta da se izdržao to neko vreme. Pa, to je ono što smo pričali, Paris-Dakar, to je Dakar rally. Pa da. I završi samo, izdrži do kraja i to je to. Samo god radi, brate. Znaš, mislim, dođi do pola, okej. Okay. Dođi do pola i super si. Taban smo sad došli u stvari na temu i tamo ćemo se dotaći i analogni komandi i sve sad. Idemo dalje. Idemo. Pa ništa, pa negde pre korone, pre svega ovoga, je to se iz Keep Roomu jednostavno malo stalo.
sve to super, ali ti nemaš konstantan broj projekata, znaš, tebi se neki drugi ima, nema, i naravno kad je krenula korona i to je sve ono ugašeno u tom trenutku, no, oni su stali. A ja sam malo pre toga, još kad je završio Crimson City, imao ideje da pravim svoju trkačku igru, ono, kao da je još jedna strast da se nabavim neku trkalicu. I preko pet ljudi koje sam znao, dođem u kontakt sa Žarkom Petrovićem koji radi u Nordeusu i koji je krenuo pravi svoju ekipu i koji je upravo krenuo da pravi trkačku igru za mobilne telefone. I čija koja mi je inspiracija između ostalo bila Trackmania. Na Trackmaniji sam stotine sati potrošio. Znači Trackmaniju dan danas, ono, hiljade sati sam igrao Trackmanije. Ja nisam igrao toliko, ali sam igrao. Super fan igrao. Ono, to. I onda su se nas dvojice našli i on je bio kao u fazonu, dobro šta ti znaš da radiš tu? Pa rekao, ja znam level design. Koliko znaš level design? Pa znam što sam naučio sam. A čekaj, izvini, kako se znate vas dvojica? Pa preko jednog kolege koji radi u Apexu, radio pre toga u Nordeusu i ja sam s tim kolegom sam se sreo, nešto smo pričali bez veze u gradu i ja sam mu rekao, ja bih pravio neku trkačku igru, meni kao je, pa evo ti čima je ovog čovjeka, on inače, i onda vidim da je Žarko, ne znam, na LinkedInu okačio da traži ljude za projekat. I ja sam bio fuzono, ajde kao da se javim čovjeku, odemo na pivo, odemo što ja nisam vidio taj projekat, jevote, da, dobro, dobro. pa da, ono, i bukvalno sam slučajno otišao, našao se sa njim i kao ajmo ono da, i udali smo u spiku, ja sam vidio što on radi, kao super, ajde da krenemo da radimo, da probamo, i onda je on, kao ajde da ti probaš da napraviš neki nivo, nešto sam improvizovao, neki tool, nešto da radim, znaš, kao da napravim Kobayagi neku stazu i napravio sam i on kao super, kao pravi staze, rekao, to je ta ono, rekao što ja hoću, znači onda je level design, znači ono, znam kako staza, vozio sam stotine kilometara staza svakakih, znači znam kako umatredi. Jesi vozio uživo nekada stazu neku? Nisam osim kartinga, vozio sam džipove po planinčinama, onako na endurance relije, to je moj otac vozio ove te turističke relije, pa sam ja ono, ja i Borazir smo od klinca tu ono, bili po tim ono, ali to nisu bili većinom takmičarski rally, bili su turistički, ne. Nešto ono, samo preći bez brzinaca, jedan ili dva brzinca se možda u životu odvezu na tim rallyima, ono, ali nije ništa specijalno. Ali to je to, znaš kao, znaš da nešto tako, ono, to je... To je moja tiha patnja, to smo pričali, znači, domaći ti rally, dobro, idemo dalje. Peo sam se ja, ono, džipom i po Povlanu i Maljenu i Medvedniku i ostalim stvarima, raznim, ono, stazama kuda nisu prolazili ni volovi i tako dalje, ali konkretno trkačke, ja sam se, te rally, sve super, ja sam sve uvijek uložio na te kružne staze, ta trkanja, taj moment izdrživio se i ono što smo pričali, ono, da ti imaš mentalnu snagu da ti držiš lupam, ono, satima da držiš isti ritam, da istu krivinu, isti put, svaki put, svaki minut ili dva ulećiš u istu krivinu isto, da nikad ili ne pogrešiš. Isto ili bolje. Ili bolje, i da nikad ne grešiš, razumiješ, i tako dalje. E ne, znači dole se na ovo, jo kao, ajde da radimo, ajde da pravimo, ajmo, kao on će da skupi ekipu i prvi izazov za tu ekipu dove Šoleta, Šoškića, Dejana, jedan tech artist, ono, super tech artist, i mi smo otišli na Ubisoft Game Jam, koji ću pomijem, izdržio se 24 sata i tako dalje, bili smo Ubisoft u Game Jamu, jedno super iskustvo. Znaš, ako hoćeš da upoznaš ljudi da kojima treba da radiš, odvedi ih na Game Jam. Znaš, kada oni treba da rade 24 ili 30 sati bez prestanka i ako ljudi uspiju da izvuku kakav god projekat za tih 30 sati, znači je to ekipa koja može da radiš. Da. A mi smo izvukli igru koja je bila u nekom fino playabilnom stanju, nije bila polišovana, nije ništa, duše nas nije interesovalo kao takmiče, nego to, ajde izdržimo ti 24 sata. Eto prilike da sebi opravdamo 24 sata rada na igri. Da, ono, kao ajde da uradimo to i to nas je spojilo nekako, znaš, kao to nas je ono kao sastavilo i onda smo počeli da radimo i kad je počela korona smo prvo radili od kuće i onda smo polako prešli da radimo u kancelariju. Šta je sad ideja? Iz ideje za igre krenuli smo da radimo igru koja je free to play mobilna igra, znači potpuno nešto drugačije od ovog pre toga što sam radio. Znači free to play igra koja je bazirana po sistemu da tebi igra nađe protivnika online, vi se trkate na istoj stazi Ghost Racing manje više, po dva puta na istoj stazi, koji ima ukupno najbolje vreme, ukupno bolje vreme je pobedio, ukupno kad se sabere, u dve vožnje kad se sabere. Što ti daje onaj moment da ti ako si pogreši u prvoj vožnji, opet se nadaš da će u drugoj tvoj protivnik da pogreši, tako ti se nikad ne prekida gameplay ako si ono da se ispraviš ti, da on pogreši. Pa da, nikad se ne zna kad možeš da pogrešiš. I ono, naravno, free to play sistem ti dobijaš čest, u čestu ima dobijaš kartice kojima upgradeuješ dijelove, kojima upgradeuješ, buđeš auto.
što više ideš, tako imaš više staze i ostale stvari. Cool. Odnosno, staze su podijeljene po turovima i svaki tur košta određeno učešće i moraš da imaš određeni broj trofeja koji dobijaš pobjedama da bi otključao određeni tur. Nešto sličan gameplay sistem kao što sad manje više svi radi, F1 Clash i Golf Clash i tako dalje. Jer šta je sad to bilo bi zanimljivo? Ja sam tu upao u nešto potpuno nepoznato. Znači, ulazim u free to play mobile gaming. To nema veze ni sa Escape-om. Sa indie arci igre. Sa indie arci igre ja ulazim u neku komercijalu i kao... Sa Escape-om, da. Da, sa Escape-om ulazim u ovo i ja sam bio u fuzonu dobro kao šta se treba tu kako da radim. I onda sam da, što bih rekao, moj školski drugar i jedan sjajan glumac, Aleksandar Lazić, on je tako da objašnjavao kao neku predstavu što je kao... Znaš kako, ja sam to video u fuzonu. Ma uskačem jako u vodu, uskačem i ako plivam. Ako sam isplivao sam, nemam pojma, ali moram da uskočim da vidim šta. I ja sam bio u tom fazonu kao, uskačemo, ajmo da radimo. I tu smo, evo, igra izlazi praktično u avgustu mjesecu i sad izađe. Izvukli smo lavovski posao, nije uopšte bilo lako. Iz razloga što je sa jedne strane ovo moralo da bude nešto što treba da priuče što šire masi ljudi, sa druge strane nešto što će da da te osjećaj trkanja, sa treće strane još mnogi stvari, naprimjer evo, lupam komande, znaš. Mi smo odlučili da to budu arkadne manje više komande, jer ti ako na mobilnom telefonu igraš, dobro, to je old school igra gdje ti imaš ono dugme za gas i dugme levo desno i dugme za kočnicu. Ti okay. Na mobilnom telefonu ako igraš ti nikakav potencijometar ne možeš da radi. Znači ti ili si pritisnula na 100 ili si na 0 ili si 100 ili si 0. Da dižeš gore dole, jel? Ne, nego ti moraš fiziku da adaptiraš tako da igrač ima oči da kad pritiska više puta ili kad drži da on ima neku određenu skalu. A što niste radili ono kao... Pa i to je, pa da, ali to je jako teško kontrolisati. Evo, mislili smo da imamo, na primjer, za skretanje kao joystick koji ćeš ti levo-desno, ali ti kad ideš levo-desno, ti ako nemaš osjećaja, ti na telefonu, naravno na ekranu, ti nemaš osjećaj kao na joypadu, ti ispod prsta osjećaš dugme. Ti ovdje nemaš, te bit će ovdje da ostane prst levo ili desno, ili gore ili dole. Aha, ne znaš kada ga zaustaviš, da. Nemaš, ne jedna ti je stvar granica. Kad ti imaš joystick ili volan u kome ti analogni... Ti imaš neki otpor to malo, znači u džojstiku ti imaš osjećaj, ti ne gledaš u džojstik gdje si pritisnuo. Jer ti znaš po prstu i po dodiru znaš koje si dugme pritisnuo. Na telefonu koji je ravan ekran, ti moraš da pogledaš koje si dugme pritisnuo, zato što ti ne znaš koje si dugme. I vrlo lako ti promašiš za milimetar, dva, tri, levo, desno, gore, dole. Pazi, I beg to differ. Igram igru, sad to sam već pomenuo, neka Galaxiga, to je ono... Space Invaders shooter, jako je teška igra i ono, kad blame, kad igram laki nivo, igram ih palcem, ali kad dođe do tačke gdje je napeto, moram da igram kaži prstom i to je ekstremno precizno jer te non stop neko gađa i ti bukvalno moraš da ono, crtaš putanju, znači da ti kad pritisneš prstom, ti kontroliš taj svoj svemirski brod i kontroliš gdje će onda ide. Sada ima neki asteroidi koji padaju na tebe i ti bukvalno moraš između njih da voziš, ali brate, nije lako. I mislim, ne znam, mogu ti pokažem posle da vidiš kako to izgleda, ali ekstreman nivo preciznosti, jer stvarno igra zahteva ozbiljnu preciznost da bi ti izbjegao sve te metke koje te gađaju i tako dalje. Nemam pojma, mislim, možda bi... Ne znam, ali s druge strane kažem ti, nama ideja je bila za igru ne da bude ekstremno teška, to je treba da bude igrica, to će biti, pa ne treba da bude, to će biti, da se orijentišemo na tu više. Zaključeno. Dosta mi je, mnogo smo pričali o nezavršenim projektima i onda... Toliko o tome. Rekao sam i to žare, to ovo moramo završeno, rekao ja više, neću više nezavršene projekte u životu, znači ne mogu više, dosta mi je. Brišemo što sam pričao, tako da ok. Da, lagano. Ideja za igru je bila, znači to je igra koju ćeš ti da sedneš i da odigraš na pauzi, koja će traje 10 minuta. Znači, i koji je taj skill vožnje treba ti bude dovoljno dobar da se razlikuje kad neko zna i ne zna da vozi, ali da ne idemo u simulaciju.
Jer ići u si, upravo ono što smo pričali. Niša, tako da... Proceniš kako se zove svoje mogućnosti, proceniš mogućnosti svog tima i izvučeš ono najbolje što možeš sa svojim timom. Za simulaciju, ne kažem da su mi glupi da radim simulaciju, daleko od toga. Znači imam, radim sa ekipom koja je fantastična u svakom smislu. Da, da. Ali nas je pet. To je to, da. Znaš, za simulaciju nas treba da mu bude 555 da bi to uradili. Drugo, to isto jako mala niša. Znači, ovo je, mora se uklopi nešto što će da bude da. Kao Trackmania, kao Need for Speed. Znači, nešto što je za svakoga kogod uzme telefon da igra, da se nositi lepo, da se nositi srećnim, da ima tu dopaminsku injekciju. Šta je moj zadatak kao level dizajnera je da taj svaki, ta svaka staza bude uzbudljiva, bude... tehnički dovoljno izazovna da ono ne može tek tako svako da je reši, da je ono završi dobro, ali opet tehnički ne toliko ni komplikovana da sad neko ono iz peti put ne može da stigne do cilja, nego da, da može da stigne do cilja. Da. Krivine takve da ti ih unapred vidiš već krivinu, na primjer kako će ti idati, pre nego što uđeš u krivinu već znaš gde od prilike treba da skreneš. Ali opet s druge strane da imaš i neke sakrivene momente, ali te sakrivene momente da, da budu onako fino sakriveni i ostale stvari da ti izazivaju neku neki osjećaj ovaj, neizvesnosti, znači ideš preko prevoja, pa ne znaš da će, da, će bude sa druge preko, strane. Ali opet ovaj, praviš tako da i to što bude sa druge strane ne bude toliko ni teško za rješavanje, koje već nisi otišao mnogo daleko i tako dalje. I upravo to. Upravo opet se vraćamo na game design i vraćamo se na ovo. Hvatati, ići na toj tankoj liniji između zanimljivog, jednostavnog, teškog, dosadno, ne, da ne bude ni dosadno, ni previše komplikovano, čak staze da budu na način pravljene da ti kad misliš da si ih odvezao kako treba, da ni se nisi nigde udario. To ne znači da si ih odvezao kako treba. Nisi odvezao savršeno putanje. Da, ti nisi uhvatio Apex, nisi uhvatio ozbiljnu širinu, nego si izgubio vreme jer si otišao preširoko. A, na primjer, Apex i ostalo ti love ljudi koji su fanatici koji ja, pa će da love. Ali ne treba da love svi. A upravo taj koji ne lovi, koji ne zna, treba da prođe da se nigde ne udari, da ne pomisli ja sam glup za ovu igru. Nego kaže sebi, vidiš što je bio bolje od mene, ali ja se nigde nisam udario, znači da negde postoji neka caka koju ja mogu da izvalim. Da. Znaš, i konstantno ti teraš igrače to. Teraš igrače da imaju te dopamin, i da imaju te dopaminske injekcije, znaš, da preteko si ga u cilju, ono, staze koje su kratke, 40 sekundi. Znaš, pričao sad o totalno kontra stvari malo pre. Malo pre smo pričali o simulaciji Alemanu ili, ne znam, simulacija F1 trke u Monci, koje ti ono vozi se 60-70 krugova, gde ti ono 2,5-3 sata traje trka, ovdje traje nešto 40-50 sekundi. Znači da ti u tih 40-50 sekundi mu prenesiš istu emociju koju će ti ima i posle dva kruga u Monci. Da. I posle 22 kruga u Monci. Znaš, da osjeti sve to isto, ove, a da bude jako, da se zabavi. Da. Znaš. I ključ svega toga je ono što znaš na jednom trenutku baš pričali, a to je ta vera u ono što radiš. Znaš, i koliko god da nisi radio pre toga, tolike godine gaming iskustva, tolike godine ti proizvode to da ti jednostavno onda skapiraš, ok, ovo je ono što ima nekog smisla. Osjećaš ga, da. I kad daš ljudima da testiraju, mi smo dali već par puta ljudima testiraju, imamo neke brojke za retention jako dobre. Neočekivo pa čekaj, neko dobro. Čekaj, ja sam bio u testu, nisam mogao da pokrenem igru, imao sam neki problem, čovječ. Ti si bio u onom prvom testu kad su mi otklenili bugove da imamo na kojim telefonima uopšte radi. Tako da si, vjerojatno si u toj prvom cugu negdje u januaru mjesecu, decembru, januaru. Da, nisam mogao da instaliram igru. Da, tada to sad ne može... To je bilo pre, da, vjerovatno januar, bilo je davno. Davno, ne, ta verzija nije čak ni imala ni dovoljno staza, ni upgrade sistem, ništa, tad je manje više bilo da mi probamo da vidimo... Ako bude neko testiranje, uključite me slobodno, jer baš sam hteo da dam ono feedback, ali proti nisam mogu pokrenem. Da, to je, tada još uvijek nismo savladali optimizaciju, mislim, cijel taj proces pravljenja igre je bio jako lepo putovanje, znači ja nisam znao do pre godine i po dana šta je proceduralna geometrija, mislim, znao sam, ali nisam u životu sve to radim. Čuo sam za to, sad radim sa proceduralnom geometrijom jer smo razvili tool, Šoškić je razvio tool, čovjek sa koji ti nacrtaš bezijerovu krivu i on ti na osnovu toga pravi asfalt, pesak, sve u proceduralnoj geometriji, ono. Da, znači.
nismo znali šta je optimizacija za ogromne količine, za broj telefona i sad imamo u fazonu igru koja će da radi na Tetrisu i na Gameboyu. Znaš, kao... A pazi, ja sam imao ozbiljno jak telefon. Ne, tada su bili jako veliki problemi. Tada su bili neki problemi koji su mi tada otklonili, smo shvatili da prave. Sada nemamo, na primjer, ni tragove od toga. Uključite sada... me, želim da provam to zaista. Baš, hoćemo. Da, biće uskoro i testiranje pre izlaska igre. Ono. Koliko? Ali kažem, to je jedno jako veliko putovanje. Isto to, nas je pet u studiju. Znaš, onda učiš da radiš sve. Znaš, u jednom trenutku se je krio da radim... sistem dizajn i dizajn ekonomije. Ja koji ne znam da popunim priznanicu u pošti. Znači, meni ono sve računi plaćam preko aplikacije kad imam QR, pa pritisnem na QR i log up. Znači, kao, ja se u to ne razumem. Da. I ja sam onda seo, ok, nema ko drugi ko će uredi u simulaciju ekonomije, ja ću. Znači, 10 dana nisam spavao dok nisam ono napravio na kraju simulator, ono, u spreadsheetu simulaciju da mi pokaže koliko dana šta dobijaš, kakve delove, koliko može, koji nivo, gde je igrač i tako dalje. I to je, kažem, jedno fenomenalno iskustvo, znači, jedna fenomenalna priča. I ja baš trenutno za tu igru imam onako jako velike iščekivanja, neočekivano velike iščekivanja, znajući meni i moje stavove. Sad pitanje je, jesi igrao, da li postoje konkurentske igre? Znaš kako, i postoji i ne postoje. Znaš, sa jedne strane, samo po sebi tržište mobilnih igara je ogromno. Također imaš onaj sindrom Simpsons Did It. Znaš, šta god je stikre, onda napraviš, sigurno još neko počne da pravi ono ili slično. Šta je fazno, što mi nismo još izvali igre koje imaju taj komplet full driving experience, a da nije neka portovana simulacija kao što je, na primjer, Grid Auto Sport Mobile. Je praktično portovana simulacija. Znači da je native za mobile, da je trkačka simulacija, da nije drag race, nego da je baš trkačka simulacija. Pa da, većinom trkačke igre su u fazonu da, na primjer, igra ti sama daje gas, a ti skređeš levo-desno, ili ona sama skreće, ti daješ gas, ili ono što ja kažem arkada na točkovima, da u stvari manje više ti aktiviraš samo ono, power-upove, boostere, mi nemamo toga ništa. Nema, imaš gas, kočnicu levo desno i na tebi je da voziš. Na tebi je da ti nabuđiš svoj auto i da kupiš gume koje su možda bolje, ali nemaš nikakav dodatni boost u igri koji ti nije ono, nemaš da aktivira, nije kako se zove arkada, nije to. Old school trkačka igra, mislim. Pazi, Sony je bazirao svoju reklamnu kampanju od prvog Sonya Keca na Gran Turismo. Da. Koji se zove Real Driving Simulator. Ok, jeste, on ima buđenje, ali uvek bio akcent na tome da je Gran Turismo najrealnija vožnja koja postoji. I ona je bila jako dugo upravo to. Dok se nisu pojavile modernije igre, Project Cars, Assetto Corsa i ostali, koji su ipak avanzovali ceo taj kompleksan, realno, gameplay, gde je Gran Turismo ostao na nivou da ti se zaletiš u barijeru i ništa ti se ne desi kolima, samo se odbiješ. I onda ti faktički taktiziraš na određenim mapama, na određenim stazama, kad ćeš ti da se odbiješ o bankinu, da bi uvatio dobar ugao da uđeš u tunel. Mislim, ja to korisnik kad igram, ali... Ne znam. Pazi, nije realno. Mi baziramo da to jednostavno kaže ne bude simulacija, nego bude arkadna simulacija. Mislim da to arkadno na pojednostavljenje fizike. I upravo Gran Turismo jeste na kraju arkadna simulacija. Možda jeste sezona Real Driving Simulator, ali ti kad odigraš neku zbiljniju igru, skapiraš da Gran Turismo baš nije to, iako ja volim da ga tako zovem, ali... Pa da, nije, realno nije. Ali kažem, mi nismo ni išli na to realno da jeste. Jer nama je ono... Ne, izvini, nisam završio misao. Znači, ključ je bilo u tome da sam pomenuo Sony, da sam pomenuo Gran Turismo i da je Sony kompletnu svoju kampanju od prvog Sonya do Sonya petice bazirao na Gran Turismo i na još 3-4 igre koje su, ono, ne znam, Metal Gear Solid, Tekken, koje su još tu igre koje su ono Sony native igre od početka vremena do danas. PES, International Superstar Soccer. Da. Eto, to je to. Native igre njihove. To su 4 igre.
Da. I jedno od njih je Gran Turismo, koja je vrlo blizu vaše igre. Tako da ako jedan Sony bazirao svoju reklamnu kampanju na 4 igre, od čega je jedna igra slična vašoj, mislim da postoji dovoljna količina publike na mobilu koja bi konzumirala tu igru. Pa pazi da će da ima... I zato mislim da možda ima ozbiljno uspjeh igre. Pa da, pa to da se mi nadamo, jer kažem, mi smo htjeli baš da uklopimo tu da... Da Race Duels bude Race Duels, znači ono, igra koja nije preterano komplikovana, ti traži da si ti fanatik za vožnju da bi se da bi igrao. Sa druge strane da nije ni banalna, koji ono, ideš levo desno i pucaš ono boostere i ostale stvari što, znaš kao, nećemo da vređamo našeg igrača. Znaš, to je najbitnije, da, jako bitna stvar u game designu, nemoj da vređaš igrača. Jest. Nemoj da mu vređaš inteligenciju, ono, nemoj da misliš da je igrač glup. Ono, znaš, kao, daj mu izazov, daj da se on osti, da se osti potrebi. Čačni ga, da se potrudi malo. Da. Znaš, a sa druge strane, nemoj pretrano ga čačniš, jer ga pretrano čačniš, on neće da se tu ono. Tako da... Taj balans je vrlo zezno da se postigne, ali okej. Okay, taj balans je posao svega, znaš, to je onaj stres game dizajna, znaš, kako god da radiš, ti nikad nisi siguran da li si uradio kako treba dok ne ode u publiku. I kažemo, za ovu igru mi jako verujemo, znači baš ono, kao cijela ekipa di Steel Games smo u fazonu, ovo mora da napravi nešto kako treba. Ja koji sam više u fazonu, kao ne dam više, neću više ono, kao propale projekte, ne interesuje me propali projekte, hoću da radim nešto što nije propalo. Nešto što ima feedback. Što ima feedback. Zezam si ja čak rekao da zaradimo pare, pa ću da uložim pare da završim Crimson City, čisto iz fazona, neš, kao da bude ono kao... To. Evo, završio sam ga, rekao sam da ću ga završiti i završio sam ga, znaš, kao i to je to. Ali kažem, glavna stvar je što smo mi tu uklopljeni kao tim. Jako dobro uklopljeni kao tim. Svako radi mnogo poslova, svako zna da uklopi svoj posao i da pomogne drugima. Da. Kažem, pomogne. Ne treba meni niko pomogne u game dizajnu, ali lupam, ako napravim stazu, joj će neko da mi kaže, slušaj, vrati, aj sedi, odvezi mi i kaži mi do normalnog feedback, i on zna normalno mi kaže, ili... To. Neko će, ne znam, uđe će da uradi, ne znam, i Šole će da uradi zgradu, i će kaže, brate, pogledaj mi zgradu, ili mi ovo okej, okay? I će kaže, znaš, možeš i ti ovo da preuzmeš, da, ne znam, da bi izbacili nešto drugo, i onda skapiraš da posle godinu dana ti barataš sa, ne znam, Unity-em, baratam sa Houdinijem, sa stvarima koje nisam imao pojma da baratam pre toga. Sve preozbiljni alati. Preozbiljni alati. Ali to je ono, opet se vraćamo na ono što sam pričao pre dva uboga sata. A to je da ako nisi spreman u gamingu da se menjaš non stop. Ako nisi spreman u gamingu da konstantno napreduješ i da konstantno dodaješ svoje, ono, svoje veštine, onda nemoj da radiš to. Jeste, mislim, to je generalno u software developmentu. Mislim, ti ako se zakucaš u jednu tehnologiju i kažeš ovo je moja tehnologija, ja ne mrdam dalje, ti ćeš propasti posle određenog broja godina, jer jednostavno pregazit će ti tehnologija. Non stop izlaze nove tehnologije, moraš da pratiš. Mislim, to samo nije za game development, za software development, to je manje više u svim industrijama. Moraš da pratiš trendove i da vidiš šta se dešava na tržištu, jer ako ti to ne urodiš, konkurencija će te pojede, koliko god da si velik. Da, to je naravno, A game industrija je ekstremno osjetljiva na te fine promjene gde se feedback jako brzo vidi. Pa evo, na primjer, u vreme kada je Crimson City pravljen, kada je Vlada pravio Blade Bouncer, tebi je Blade Bouncer se bazirao na reklama. Zarad je bazirao na reklama. Da. Danas 90% igara bazira svoju zaradu, ko što ćemo i mi, je na in-app purchases. Tako. I su reklame među vremenu. Jesu u međuvremenu reklame postale jako ono u fazonu jako sitna kinta počela se uzima preko njih. Da. A chip trick za ka igraču, ono kao šta sad ti mene cimaš da ja gledam reklamu da bi dobio 10 gemova, pa brate. Ma da, mislim, sad, daj mi challenge-uj me. Daj mi da ti nešto uradim za to, pa ću ti platim. Pa da, to je samo kažem, menja se, samo kažem koliko se menja. Znači, to je u roku od 3 godine. Da, jest. Potpuno drugačije tržište, potpuno drugačije ekipe, potpuno drugačiji sistem na koji moraš da radiš. Da. I ovde mi je dobro što generalno mi kao tim pratimo, mislim, naročito Žare koji je zaluđen stvarno za mobile gaming i on to prati i gleda, aha, ovo se radi, ovo se ne radi. Ja sam, iskreno da, prema što sam počeo da radim, nisam igra uopšte igra na mobilu.
Ja sam old school PC gamer, mislim, ono, ja sam čovjek koji je, i igrica se igra na kompu, ne može igrica se igra na, ne, na telefonu, mislim, da je ono kao, da. Igrica se igra na kompu ili na Sonyu, znaš, kao, kao što i za nas zove, ne postoje konzole, postoji Sony. Znaš, postoje druge konzole, ali ti ćeš svaki put, to je to, je da, to, bukvalno, to je taj nešto da je old school sistem. Meni je ono sekrilič, brate, ono bukuljenje da ja razmišljam o Xboxu, gle, Nintendo, znači, moja generacija, u mojoj, znači ja sam 78. godište, ono, buvar je ceo fazon, u mojoj generaciji nije bilo Nintenda. Ja nije, već sam 83. Znači, znači, kod nas je bio ZX Spectrum, bio je Commodore 64, 128, Amiga 500, PC. Konzole su bile ono neki nus proizvodi koji su bili toliko jadni da nisu bili vredni pražnje, a u Srbiji tada nije bilo Nintenda. Jednostavno ga nije bilo. Da. Bio je Sega Mega Drive, koji je došao u vreme kad je već PC bio uspostavljen. 90. Znači 90. Sega Cat, Sega Mega Drive, Sonic Cat i to, ali Nintendo je bio onako, za moju generaciju 78. godište, ja bukvalno nisam znao nikoga koji ima Nintendo, a znao sam sve ljudi koji imaju računare na kojima mogu da se igraju igrice. Da, da kažem, ali eto, još jedna stvar koja je jako bitna u game designu je da voliš igrice i da igraš sve. Da. Znači ti, ako se budeš dobar game designer, ti moraš da igraš i RPG-eve, i strategije, i sportske igre, i trke, i ne znam, platforme, i mobile igre, i sve. Jednostavno, da, ja igram na Sony u trojci, četvorci, PC-u i na mobile. Da, sve, jednostavno moraš sve da, da poklopiš. Ti, kao game designer, ako se budeš dobar game designer... Igram ti... tabletop. Da, yeah. Dobro, to board game-ove svi igram, board game-ovi su normalna stvar, to ono, ove, ali moraš da igraš sve. Znaš, ne možeš ti da budeš dobar game designer koji će samo da igra RPG. Pa da. Možeš da budeš za RPG, ali kad ćeš ti uloviti u životu da radiš RPG? Znaš, ti mada da bi i opet tebi treba iskustvo iz nekog first persona ili iz nekog, neke real-time strategije da pokupiš neki influence, neku ideju kako bi tamo neki aspekt pretočio u taj RPG. Ja sam ideje za staze u Rage Duelu su x puta vukao iz Borderlandsa, iz tako nekih igara, jer neki, ono sam pričali još isto tako prvo dva uboga sata, kad si prošao ulicu mi video si lika i pola ti na pamet nešto za priču, to se isto dešava i ovde. Znaš, ja sam vozio sam bajs, ne znam, šetao sam se Zvedarskom šumom i ne znam, video sam kako se zavija dole put i onda sam u glavi već sam ga zamislio kako se proleće tuda autom. I onda sam tu izmenio i napravio sam stazu, razumiješ, koju će, nacrtao sam na papiru i napravio sam kući stazu koja će tako da se proleće autom i to je to. To isto i za druge igrice, znaš, ti ćeš da igraš, ti ćeš u strategiji da vidiš, na primjer, upgrade system, jer sam između ostalog krenuo da radim i upgrade system za Race Duels. I vidjet ćeš lupam u RTS, ono, real-time strategiji, ćeš vidjeti upgrade system koji će ti bude super. Da, i koji ćeš ti to. U stvari neke stvari jednostavno prekopiraš. Mislim, i gled, što je najgore od svega, ti ušte ne moraš da ga prekopiraš, ali on samo može da ti bude input koji će te natera da tvoje razmišljenje ode u nekom drugom smeru u kojem možda ne bi otišao da nije vidjelo taj detalj. Da. Mislim, šta god, i koja moraš, god kreativna gledi, sfera da je dotaknuta, ali... Pa eto kažem, eto, tri najbitnije stvari, ono što smo pričali već, znači moraš budeš potpuno posvećen tome, da budeš zaluđen, apsolutno moraš da ostaviš svoju ono, sujetu ispred vrata i budeš spreman da ti ono, da preispituješ ja ne znam, svoju ništa, informatičku da pismenost. Znači da, do tog momenta moraš da preispituješ sebe. Da. I šta je treća stvar? Ti moraš da igraš i da čitaš i da gledaš sve. Jer ti nikad ne znaš i odakle, iz kog šteka će ti ikada zatrebati znanje koje imaš. Ješ. Što šire znanje imaš, to si bolji game design. Brate, ja kad sam pisao scenariju za te moje sci-fi ovo ono, znači ja sam u jednom momentu ono bio u fazonu, ajde da trebaju mi neke inspiracije na mestima koje obično ne gledam. I onda sam krenuo da kupujem politikin zabavnik koji sam uvijek volio, ali poslednjih 10-15 godina ga ne kupujem. Jednostavno ga nisam kupio, ali uvijek sam gotivio. I onda sam krenuo da kupujem politikin zabavnik. Krenuo sam kupujem stripoteku ponovo, šta sam još uhvatio, znači stripoteka, Zona sumraka i Treće oko. I Ekspres, i mislim se zove Ekspres sada, to je nekadašnja politika Ekspres, sad se zove Ekspres, samo crveni logo sa bijelim slovima. I kupio sam ono 4 štampane medija i odatle sam krenuo da vučim. To su oni neke teorije zavere, u stripoteci neki mentalski ono revije nekog stripa, ono tipa 4 strane stripa koji neki ludilo.
u Politikinom zabavniku opet neke naučne stvari, neke gotine stvari koje možda naučiš, stranica sa sci-fi pričama. Ti koja je to količina, znači u samo četiri, znači te novine, Express, koji se bavi opet nekim političkim temama, ti samo uzmeš ta četiri štampana medija i odatle samo izvučeš neke inpute, ti možda napraviš kakvu god hoćeš priču. Bukvalno kakvu god hoćeš priču. Znači, ludilo, znači inspiracija dolazi od asvuda. Pa svuda, znači, znaš, kao svuda ti inspiracija, sve ti inspiracija. Znaš, ako znaš da gledaš sve ti inspiracija, ono. Ove, i kažem, najbolje inspiracije bitno je to ono, da si spreman da zaglaviš za nešto što u početku ti možda nije izgledalo, onda se zaludiš jer u stvari sve to generalno gaming. I sad ja ono, imam 20 igara na telefonu, ono, mobilnih igara, igram da, te da. Mobilne igre i kao sam u fuzonu i rekao sam sebi, znaš ono kao, je da sam sebe vidim pre dve godine, ono kao, da, suo bi sam sebe staranje vrti s tim ono, kliktalicama. Ali moraš da uđeš, možeš ono, onda tako skapiraš, ne znam, loviš fore i fazone iz tih igara i loviš i konstantno vadiš to iz šteka. Vadiš iz šteka svoje nekadašnje ideje, svoje neke stvari koje ste nekad pale na pamet. Sve to zapisuješ i nekom trenutku ih izbacuješ. Da. Jer tvoj posao kao game designer ti si čovjek ideje. Znaš, tehnički deo, evo sad ću pričamo, na primjer, ako pravimo stazu trkačku. Okej. Okay. Ja tebe da naučim da ti radiš u alatu tom sa Houdinijem i sa Unity, meni treba možda jednu dve nedelje. Ti pokažem, slušaj, ovdje klikaš, ovdje razvučaš liniju, ovdje pustiš ovo, to je to. A znaš šta je poenta u tome? Nije mi poenta da će ti da naučiš da klikneš, meni je poenta da će ti da napraviš stazu. Da će ti u glavi imati stazu pre nego što se staza desi. Pa da. Znaš, smisao svega je da ti imaš sve gotovo u glavi pre nego što se desi. Sve ostalo je stvar tehnike. Da. A tehnika se uči. Tako da, to je alat. Alat. Koji ti naučiš? Eto upravo da kažem, kako preći iz narativa u level design? Pa nikako, ako si ti već sve uvijek imao game dizajnerski mozak, sve ostalo što sam ja učio, u stvari samo bilo učenje različitih tehnika na koji način ja da ispričam nekome neku priču. Pa nek bude ta priča sa pričom trkačke staze koje također ti priča priču, da li si ti išao dve, tri krivine pa skok pa išao na offroad pa skrenuo, to je opet priča neka, znaš, peo si se na planinu, to je neka priča, spustio si dole, to je opet neka priča. No brate, pobedio si. Pobedio si, ozbiljna to je tvoja priča, tvoja ozbiljna priča, razumiješ. I svaki način pričanja priče je u stvari, to je ono što se traži, znaš, što u stvari neko ko želi da se bavi game designom treba da zna. Znaš, sve te ostale stvari ćeš naučiti. Sećaš i naučit ćeš ono, mislim, ako imaš tri čuke u glavi, naučit ćeš te neke stvari da radiš. No, ali naučiti da pričaš priču nećeš. Mislim, hoćeš, ali dosta teško. Moraš da učiš da bi znao da pričaš priču. Pa da, to je to. Znači, znaš, kao moraš da učiš te neke stvari. Ja sam to ovdje shvatio sa free-to-play gaminga. Znači, kad sam sasvim u tom mobile free-to-playu, kažeš, totalno suprotna stvar od onoga što sam radio pre toga. Ali meni je super, ono. Kažem, stvarno imam utisak da će to da uspe i jednostavno, sad htio ne htio, trenutno tržište vuče ka mobile gamingu i znaš, šta god da tražiš i posao i bilo šta, svi gledaju mobile gaming. Jesi radio mobile gaming, nisi je pa dobro, znaš, kao sve to super, ali nisi radio mobile gaming. Pa ne, gledaj, mobile gaming je ozbiljno dobra arena gde ti možeš, ako želiš neku priču da ispričaš, mobile gaming je odlično mjesto za to. Da li je to neki point and click, da li je to neka trkalica, platform, shooter, šta god. Jer bitno je da daš content i ako imaš priču koju želiš da ispričaš, ti možeš da ispričaš jednu istu priču kroz 3-4 različite igre. Da, naravno. Bukvalno. Tako da, mislim, ja sam veliki fan PC-a, činjenica, ali igram na mobilnom i vidim koliki potencijal one imaju. Naravno imaju jako potencijal i brutalno. Jako su komercijalno zanimljive, znaš, Rage Duel će ti biti uvek komercijalno zanimljiviji od Crimson City. Uvek. Zato što uvijek će da hvata mnogo veće tržište će da uhvati nego Crimson City. Jeste. Znaš, i jednostavno moraš da se prema tome da se uklapaš, a
opet jako je veliki izazov, jako je lep izazov sesti, krenuti da uradiš nešto jako veliko, znaš. A ja mislim će ovaj Race Duel da bude nešto jako, jako veliko, znaš. Jer ono, kažem jako veliko, mislim na ono, na komercijalno, na mnogo ljudi, znaš, kao okej, okay, Crimson City će dalje ostati najkompleksnije nešto što sam radio, ali to Crimson City će biti uvek niša igrica koja će da bude za fanove, razumeš, i tako dalje. Race Duel će biti Marvelov film, mislim, bit će Star Wars, bit će ono nešto što, da, je, što je ono kao za dosta ljudi. Ma kako kažeš, za široki narodni masi to nije ništa negativno. Nije negativno. To je znači samo biti, hvataš, jednostavno buhvataš što veći broj, što širini broj ljudi. Ti ako napraviš igru za široko tržište, ti znači da si jako dobro uradio svoj posao. Da, jer što ti je šire tržište, to si bolje. Si dovoljno dobro optimizovao svoju igru da mogu razni ljudi različitih profila da to koriste i da igraju. Da, to, pa, evo, ti, uspjeh, to nije lako. Zamisliš trkačku igru, znaš, tebi jednu trenutku u trkačkoj igri sedne neko koji je ceo život vozio F1, imao volan kući, i sedne tu istu trkačku igru na mobilu da igra neko ko igrao Candy Crush Saga pre toga. Da. I jedan i drugi treba da ti, jedan i druga osoba treba da ti kažu pozitivnu stvar. E kad ti jedna i druga osoba kaže pozitivnu stvar, onda si uradio dobru stvar. Jeste, znaš, jer ako je ta igra dobra i za to koji nikad u životu ne igrao trkačku igru, ali će on završiti nekako stazu, pobedit će nekako. Napravit će neki rezultat. Napravit će neki rezultat, pobedit će. A istovremeno ovome koji je ceo život vozio F1 će biti kao super je fizika, jer naša fizika je onako bazirana na toj arkadnoj fizici da ti u stvari i proklizaš i skačeš, sve onako da je immersive, da je Need for Speed, recimo. Need for Speed, na primjer. Da. Need for Speed duše mnogo još i proklizava, koliko mi ne proklizamo toliko, aha, ali to je to. Znači, nešto što ti ne treba više od par minuta da se ti navikneš. Da. Znaš, ne traži ti neku, znaš, ne traži ti da ti kočiš 200 metara pre krivine, nego da, ti možeš i usred. Kao Colin McRae prvi, znači tebi treba ozbiljni learning curve da ti naučiš kada treba da skrineš. Ne, ovdje ne treba, ovdje ne. Pojenta ti ne treba da ti learning curve ide tako da ti jako brzo naučiš osnove da voziš, a onda ide taj deo koliko ćeš ti da budeš dobar ili nećeš, znaš, u tim nijansama, tako da to je taj osmeh Monalize, to je taj momenat gdje si ti ono kao, da li si ulovio dobar momenat, da li si tačno to što treba ljudima. Da, dobro, to je triki napraviti, mislim, ali dobro, to je ono, probaš, vidiš. Probaš, vidiš, da testiraš, kažem, naravno, to prvo testiranje, to što ti je prošao tehnički gledano, je bilo je korisno, jer smo naučili, skapirali smo da, jer realno, studio od 5 ljudi, ne možeš ti sad da ono, nemamo mi 70 vrsta telefona da instaliramo isto. Naravno. Trebala nam je tad podrška ljudi, treba nam što više ljudi samo da instalira, da nam kaže, na ovom telefonu je radi, ok, da vidimo zašto. Jer ono, svaki telefon je svoj sistem za da, sebe. Ja sam tamo prijavljivo da meni ne radi, tako da, čak sam dobio neke instrukcije i te instrukcije mi nisam uspod instalirano. Da, onda ne. Imali smo, kažem, više taj, što najveći fazan kad smo promenili tool i nešto oko optimizacije sredi, svi ti bugovi koji su bili su nestali. Super. Tako da sve to ništa, naškren, moram da probam. Ništa, probat ćemo čim izađe ti šaljem, čim bude sad testiranje ti šaljem, tako da, vidjet ćeš, igrat ćeš, naravno, to nam treba nam što više ljudi da igra, ono, što više ljudi igra, biće uspješnije igra. To. Znači, ne možemo da se čekamo, ne znam ja šta. Ne, baš želim, pričam puno kroz ovaj podcast sa ljudima koji su game devu i, toliko ima projekata, ima uspješnih, ima onih koji su, malo im fali da odu u svet. Ne mogu da kažem malo im fali da postanu uspješni, pošto to niko ne može da zna, ali malo im fali da pređu taj korak i da postanu worldwide dostupni. I mene sad iskreno zanima šta se dešava nakon te tačke. Kad odu u svet i kakva će reakcija da bude, kako će bude prijem same igre. A to je ono zbog čega se radi. Da. A, jeste. Ono sam rekao od početka, da, što je ono zbog čega se radi u kreativnoj industriji. Da. Radiš da bi video svoj, vraćamo se na početak, radiš da bi video svoje delo kreativno, kako je izašlo i kako je nekome poslato, kako je neko to video, to svoje delo i rekao da je to dobro i izazvao si mu da luči hormone sreće, mislim, izazvao si ljudi da luče hormone sreće, to je smisla svega, znaš. Imaju momenti, na primjer, imaš momente gdje ti mnogo dugo radiš i mnogo
poliraš kvaku, kako ja to zovem, ono, sa igrom, i onda krećeš da sumnjaš sam u sebe, znaš. I ja sam jako nestrpljiv oko Rage duela, ja sam čak i Žareta požurkivao, bio sam u fazonu. Ma nema veze što to nije savršeno, pusti, znaš, kao, pusti da idemo. Tu smo Žari i ja, onako, dve totalno suprotne ličnosti, čovjek matematičar i onako totalno proračunat za sve. Tako da nas dvojica opet imamo, što kažem, srećan sam što sam u studiju gdje mogu sa čovjekom da se posvađam kod čovjeka i da posle nastavimo da radimo, razumiješ? I obojici stalo, samo što smo totalno suprotni sa tim ono stavovima, kako bi to izgledalo. Ali ja mislim da sam ja više u stvari nestrpljiv, što sam ja želim da vidim kad ljudi igraju, da vidim sve to što mi testiramo, sve to što mi kažemo, ova staza je dobra, nije ovaj UI je dobar, ovaj nije, ovaj upgrade je dobar, nije. Ništa ti to ne vredi dok ti ne pustiš ljudima. Dok ti ne pustiš ljudima da to odigraju, i onda kad ljudi odigraju, onda ti oni kaže, to jest, sad veliki problem u tome što kad pusti ljudima da odigraju, reći da je završen projekat i da će ko nije dobro, ti si pukao sve ove pare koje si uložio pre toga, si pukao na to. Da. Znaš, sad je samo tu momena, da li, dokle polirati kvaku, a dokle u nekom trenutku reći, ok, ajde pustimo i da, ono, da vidimo šta će se desiti. Ali dobro, znači, ok, sad radite na tome, jel ti planiraš neku novu knjigu, to jest roman, pored ovoga? Pa planiram svašta ja, znači, pa što tiče pisanja, ovako, pošto sam skoro tek završio master na dramaturgiji, gde sam ono imao pisanje i pozorišnog komada i filmskog scenarija i biblije serije i svašta, onda nisam imao vremena da, pored svega, da pišem još nešto za sebe, ali... pošto uvijek treba recikliraj, nikad ne baci recikliraj, to je važno. Bitna stvar za ideje, najbitnija stvar za ideje. Tako, jedna da. Od pet najbitnijih stvari koje sam večeras spomenuo. Ono. To je da najvjerojatnije će od tog scenarija za seriju će nastati roman, jer će mi biti lakše da ono kao paralelno pišem scenariju i roman, jer onda ono šta je scenariju nego roman bez opisa i bez tih dosadnih dijelova, znači treba da pišeš, da opisuješ ono, livadu, proleće i tako dalje. Tako da to je neki moj plan. I neki mi je drugi plan što se tiče tog pisanja da uhvatim sve svoje kratke priče koje su objavljivane na raznim mjestima. Jedna čak je objavljena u Argentini skoro. To je slučajno, čovjek me iscimao, Argentinac, jedan urednik, ne znam kako me našao i tako dalje, da mu pošaljem jednu priču. Pa sam ja opet reciklirao ideju za jednu hopu davno koju nikad nije izređena, pa sam ja reciklirao, napisao kratku priču od toga i ćao. I mislim da sakupim sve te onako priče i upravo u sadnji sa Mišom Petkovićem i s tom ekipom iz Niša da oni urade reizdanje, da urade izdanje toga da bude kao eto ono, pošto priče su imamo od tih, ono, od te zbirke Homolja, od zbirke koje radio Aca Tešić u Strahoru, u Vrzinom kolu, od Nešto diše u mojoj torti i tu imam jednu priču, imam priču u regiji Fantastika, i tako dalje, mislim dobro, to bi bila zbirka tvojih priča, ali tako? Da, ovo bi bila samo da sa svih strana na jedno mjesto, eto. To još plus nekoliko priča koje su ono završene, a koje nisam uspio da iskoristim, njih napravim ili scenario ili tako nešto, nisam ih reciklirao za nešto drugo, tako da, to je neki plan. Odlično, sviđa mi se. Mislim, pazi, moram ti kažem da očigledno u tebi samom je ono storytelling teče ti venama, pošto ti si ceo ovaj podcast faktički ti vodio, jer ni u jednom momentu nisi dozvolio da bilo koja digresija tebe svede sa puta. To je problem. Ti si zadržao si tu nit od početka do kraja. E, to je fantastično, mislim, to je tačno, ono, bukvalno primijenjeno znanje pisanja, ono, bukvalno. Pa da, to mi je bug, ja ne dozvoljavam, ja imam, volim da odem u digresiju, onda sam skapirao koliko to ode, i onda ja sve vrijeme, znaš, kao pokušao da se odem u digresiju, a meni sve vrijeme mozak me vraća, ne. Ono, imao si ono da kažeš, da. Ti si trebao to da kažeš, znaš, da. Ono, da ti ne kažem, sam pre ovog podcasta juče i preključe sam, ono, zapisivo sebi beleške šta se treba da ispričam, ono, znaš, poponavljao sebi, bravo, da li sam dobro, kao, to je to kao, jednostavno, pričanje priče je podcast, ja, upravo ono, to, trudim se da, ok, možda mi se da idemo do beskonačnih digresija, ali... Sa druge strane, da, treba se vratiti na ono... treba neko da sluša i sa strane, ne tako samo je, mi. Tako je. Znači, ne treba samo familija da sluša pa da kaže kako ste bili lepi, mislim, treba samo neko da čuje, ono. Tako da hvala ti na tome, mislim, ja kažem, ja se trudim. Ne, tačno sam primetio, mislim, baš onako, mnogo mi je prijelo.
Ovo, ja sve vreme razmišljam, ok, gde smo bili, ali ti vratiš na tu priču, sa fazonu, ok, čovjek zna o čemu priča, ja ne moram da se mešam, ono, uopšte. Pa svima priča tu istu priču, pa onda znaju ljudi, znaš, kao, kad nešto pričaš, ono, godinama i obnavljaš, znaš, te priče, kako raditi igre, sve to drži predavanja, ovaj, što studentima nekim, što tako po nekim konvencijama, da se uvijek vraća manje više na te iste neke, ono norme. Da, ovaj, za kraj imam dva, ono, ne default, nego najdefault pitanja, pošto si me realno isprovocirao tom ajcom, Marvel ili DC? I jedno i drugo. Cool, dobro, okej. Okay. Se kaže, ne bi razdvajao ko kafu i rakiju. Pre MCU-a, ja sam uvijek bio u fazonu DC, zbog Batmana. Isto. Kao jedinog čoveka koji nije superheroj. Ali MCU je, ja kad sam bio klinac, mislim i dan danas mi je omiljeni lik Thor. I Silver Surfer. Znači, ono, ta dva lika su mi bila uvek fascinantna i to je, znači, Marvel strana i onda s druge strane ovaj, Batman kao brate Batman, da, to je to. Ovo, da, dobro, to je jedno pitanje, više sam ja dao odgovor nego ti. Ne, znaš kako, samo ću ti kažem što se tiče Batmana i toga, Master Rad mi je pozorišni komad baziran na Batmanovim stripu, pripomeno o Batmanu. Nice. Tako da, ovaj, što tiče te povezanosti sa DC, ja to kažem jedno i drugo, jer ja sam i jednostavno toliko povezan u celu tu priču oko stripa i svega da mi je to jednostavno jednako. Ono, da, pretpostavljam si čitao Black and White, ili tako? Da, naravno, nisam, to je remek djela. Ono. MCU-a, radeći u komercijalnim stvarima i u komercijalnom pisanju, mogu samo da kažem jednu stvar, MCU je nešto najbolje što komercijalno može da se izvede. Apsolutno, apsolutno. Znaš, možda mislimo što god ćemo, ali... Ima tu, ovaj film je malo slabiji, ovaj film je malo jači, ali... Ne, ali računaj da ono što smo true line, pričali, što bi rekli. To je nešto što mora... Znači, ono, od komercijalnih filmova, superherojskih, to je trenutno šta najbolje može da se izvuče. Ne, znači, pazi, kad trenutno. Je meni super... Gledaj, ja se ne ložim na superherojske filmove jer ja znam da se oni prave po šablonu. Ali MCU je bukvalno iskočio iz šablona nekog, oni jesu u svom nekom šablonu. Na primjer, Guardians of the Galaxy. Mislim, gledaj, Guardians of the Galaxy. Dan Abnett, jesi čitao njegova dela? Slabo. On dosta piše za Warhammer 40.000 i on je napisao jednu od mojih omiljenih priča romana, to je Omnibus, o tri knjige, Eisenhorn, tako se zove, to je Inkvizitor u svetu Warhammer 40.000. To su tri knjige koje su pisane u prvom licu. I ono, ako ikad budeš imao vremena, predlažem ono, Dan Abnett, Eisenhorn, Warhammer 40.000, brutalno. Znači, ono, to je ono neki špionaža, Black Ops u Warhammer 40k u univerzumu, ludilo. Ovaj, i taj izvesni Dan Abnett je jedan od dvojce tvoraca Guardians of the Galaxy. I meni su, na primjer, Guardians i prvi deo... Sjajan film. Sjajan. Kraj priče, ne moram ništa drugo da gledam. I dvojka mi je super. Malo je smrljeno negdje u sredini, ali Cats, brutalno. I naravno, Avengers i pretposlednji deo, znači nije Endgame, nego Infinity War. Kako se to završava, ok, smor je kako su ga rešili u Endgame-u, malo onako cop out, laganica, mislim, mnogo su ga zakomplikovali da ga ne bi rešili time travelom. To mi, ja ne volim time travel u pričama, jer je time travel prilično paradoksalni koncept koji tebi daje mogućnost da rešiš, to je bukvalno deo Sex Machina koji nikad nema nikakvo dobro objašnjenje, tako ja ne volim generalno time travel priče, osim ovaj povratku u budućnost, koji je najnerealniji time travel, ovaj, tako da da. Point bude realan. Upravo to, upravo to, samo fun, da. Kao što sam rekao sad za Race Duels, nije point da bude race simulacija, nego bude zabavna simulacija. Tako je, to. Sklonimo sve ono dosadno što nam smeta. Jeste. Ovo je dobro. I to je bilo prvo pitanje, drugo pitanje, Star Wars i Star Trek? Vratno ćeš kažeš oba? Neću, zato što nekako sam uvijek bio više fan Star Wars. Star Trek, kad sam krenuo da gledam, ja sam bio klinac. I Star Wars nekako je bio dinamičan. Sve Star Trek se svodio na oni da sede na komandnoj tabli i pričaju nešto, ono kao do preko sutra. I nikad se onda, kasnije nisam nešto pretrano gledao sam, ali se onda kao pretrano nisam nikad zalepio.
A Star Wars sam bio ogroman fan do ove posljednje trilogije. Znači, čak i drugu trilogiju sa Jar Jar Binksom ću da izgledam, da pregoram. I okej. Tako je. Smatrat ću totalno onim drugom pričom, ali istom univerzumu, drugom... Ovo sa treće, ne mogu da im oprostim loš scenarij, ono što sam pričao. Oprostit ću ti sve osim lošeg scenarija. Da, ja sam potrošio recimo nekih 80 do 100 sati pisajući o problematici scenarija The Last Jedi. Koliko je ovaj Johnson, reditelj i scenarista filma, jedan ono egoistični razmaženi lik koji je istripovao da mislim, mene to lično ništa ne pogađa, jer ja dovoljno sam odrastao da me takve stvari ne pogađaju, ali baš me briga, znači Star Wars što se mene tiče mogu budu samo one tri, ona prva tri filma i ne znam, Knights of the Old Republic i Jedi Academy i Jedi Outcast, tako je to. To je to, KOTOR, KES 2. Što se mene tiče, Star Wars može tu da se završi, nema nikakav problem sa tim. Ali ova posljednja tri filma su onako, bukvalno onako šamarčina u lice bilo kome ko iole pokušava da uđe u neku priču storytellinga, screenwritinga i onako baš je sramota da jedan Disney nije uspeo da plati dobrog scenarista da napiše scenarij. To meni jasno. Jer oni bukvalno imaju neograničena, ako neko ima neograničena sredstva, ima ih Disney, a gospođa Kathleen Kennedy je istripovala da je veliki kreator i onda odlučila da zaposli J.J. Abramsa, koji opet čovek nema ni jedan dobar scenarij. Da, nema. Ni jedan. Nikad. On je dobar reditelj, ali on opet nije ni dobar, mislim, ne, on je kompetentan reditelj, ali nije autor, jer njegovo rediteljsko delo se bazira na ozbiljnom uticaju Spielberga i callbackovima, easter eggovima iz prošlosti da podilazi malo starijoj publici, a ništa novo ne donosi u svetu režije. On je samo jedan kompetentan reditelj koji može da radi po zadatku. Da, to je ništa kreativno, nula. Nula, kreativno nula. Da, kreativno nula, da. Jedino što ću kažem, dobar film iz cijele ove Disneyjeve ere je Rogue One. Ne. Ali mislim, kad uporediš sa svima ostalima, Goodbye comparison. Pa da, to, kad uporediš sa svima ostalima, Rogue One ispadne remek delo. Ali Rogue One, ono... Osveženje, znaš, kad odgleda se na tri, kao bili su u fazonu gori od goreg i kao Rogue One je bio to, aj bar nešto, bar nešto da vidim da nisam u fazonu... To stoji, to stoji. Da nije sve loše. Ali meni kad kaže kao da Rogue One je gritty, kao težak je, tvrd je. Pa, nije, ali okej, okay, kažem, ono su na sve ostale nije kao to, super. Nije to čime ga većina smatra, ali s druge strane je bolje od ostalih, zato što su ovi ostali stvarno loši. Pa da, to... I ja to pričam kao jedan Star Wars fan. Ja, Star Trek, gledao sam filmove u bioskopima, išli su Riranovi neki matine i tako dalje, ja sam išao to da gledam, tipa u Kozoru, onda u Sremskim Karlovcima, tamo mi prababa živjela, pa za ono, tipa, leti raspust, idem matine u 9 ujutru da gledam Star Trek. Tako da meni su Star Trekovi bili uvek super. I onda sam negde, kad sam ono bio neki tineđer i tako, krenuo sam gledam serije. I tad sam skapirao da mene taj format serija jako nervira, onaj epizodni format, gde prvih minut imaš opis problema, narednih 40 minuta, 42 minuta rešavaju problem koji ne može da se reši i u 43. minutu do 44. minuta oni uspevaju da reše taj problem i poslednji minut je ono, rešili smo problem, idemo na sledeću epizodu. I tako svaka epizoda. Nikakav stakes nema, jer ti znaš da će u 44. minutu da se problem reši. Da, naravno, da. Star Trek ima dobar pristup tehnologiji, filozofiji, to je sve cool. Ali mene nervirao taj format tih serija, jedan, dva, brate, ti si u trikovu i pucaš iz daljinskog upravljača za TV.
Dobro, to, excuse me. Ja jednostavno to nije bio moj forte. U to vreme kad rađeno, to je bilo tako, tako se gledalo na budućnost. I okej, to ne gledam već. Ne, ali to je bilo kad je napravljeno 70. godine, da. Ali oni su to oterali u 80., 90., 2000. da bi na kraju napravili Discovery koji opet nema nikakve veze ni sa Star Warsom, ni sa Star Trekom, pokušaj nekog Star Warsovanja, Star Treka. Dobro, to je sve sad od njih, ono. Da. Onda je na kraju svega toga gde se pominje Star Trek bude najbolja Futurama, ali dobro. Pa, da, Futurama je definitivno mnogo gledljiva od svega toga, da. I bukvalno svaka epizoda Futurama je mnogo gledljivija od toga. No. Ja sam veliki fan Futurama, tako da... Ja sam gledao Futuramu ono, od početka, da, kako je krenula, da, ono, tad. Da. Tako da, dobro. Ništa, znači, mi se čujemo sljedećim prilikom kad bude igra izašla. Pa to. Pričamo, da čujemo kako je bilo. Kaži mi samo, ti si master završio ili treba da ga braniš? Završio. Mislim, gotovo? Izaći će, kad bude izaš ovaj snimak, bit će gotovo. Imam još odbrano, ali to je sve ono, ostalo te neke formalnosti. Do ja. Ali do trenutka dok izađe, ja ću da to, znači za 10 dana praktično, od ovog trenutka dok pričamo. Kad bude ovo izašlo, bit će gotovo. Da, to će biti sigurno gotovo, nema šta. Malo se odužilo zbog korone, jer sam ja ono 2019. Okay. upisao. Pa je malo bio problem i sa... To je jednogodišnji program, da, tako. Da, jednogodišnji. Pa je malo bio problem sa tim što ono, na pola drugog semestra praktično smo stali. Pa onda ono, izvlačiti se sve, ali ono, ja iskustvo samo što to možemo još ono, 2 debela sata da, ono, da cepamo. Da, pričat ćemo ponovo došao, pa, o tome, da. Da, tu ćemo pričati malo više o kako da recikliraš ideje zato što ti zatreba za tako nešto. to. Da, ja. Evo ruke, vrate. Baš mi je drago bilo. Također, baš smo se dobro ispričali. Da, naravno. Možemo se ponovo to. Zato nisam ispričao do kraja, zato što ću ponovo doći. Da, jasno mi. Da. Mislim, dobro, tu smo u blizini, tako da kad god što god. Naravno. Čujemo se. Hvala puno. Također, hvala. Ćao, vrate. Ćao. To je to.